Au, au, Ej, gle ova batonga, šuribika, znam zašto ti kažem, gde ste ljudi moji, nema streama 2-3 dana, što to svi mi, stigo Bojan Kovačić, ne znam ljudi, stvarno, znači ne pitajte mi ništa, znači nemojte me puno pitati, nego udarite svi like, ček gledamo koliko imamo lajkova, nisam streamao 2 ili 3 dana, brat, gde ste miševi, stigo Bojan Kovačić, 7 lajkova, da mene nerviraju, svi kopiraju, samo imitiraju. Ajme ljudi, lajkite stream brzo, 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 240 lajkova. Malo, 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 brzo na 2000 odmah. Ako bude 2000 lajkova odmah, znači ja ne znam, znači skačem bombu na X. A vidim da si youtuber i se prepali rara. Jer si mi ti da svaki dan. Čemu cringe? Dajte ljudi, dobrodošli na live stream. Jel vam stiglo obaveštenje? Prvo pišite komentare, jel stiglo obaveštenje? Ja mislim da ovo možda i najjača pesma koju sam pustio. Pozdrav za brata Andreja, pozdrav, pozdrav ljudi, lajkite svi stream, brzo lajkite stream, 1000 lajka samo, malo! Kaže Daniela Muskinja, čao svime se, čisto i to baki rođendan. E, nisam, nisam stvarno. Nisam, jebi ga, nisam. Nije ni o meni. Eto, lajkite ljudi stream, 1200 lajkova, nije loše. 3 dana nisam streamao, ja sam očekivao 2000 lajkova, a vi nećete da lajkujete. Što ljudi, meni puno zna. Jedan lajk, jedan euro, razumete ljudi? Znači, YouTube je počeo da plaća po lajkovima. Ja ne tržim bez veze lajkove. I Gorče što je nosi, hvala ti puno na 5 evra, ništa nije brat napisao, hvala puno i prebrzo donacija, znači nisam upalio stream, Liquid donirao 5 evra. I ovaj mali! Karneval! Znači njoj više ne suzi oko, ušao sam duboko. Zelvisi, hvala na 5 evra stiglo obeštenje, ljubite me donga, hvala puno brate na 5 evra živio, brate moji dobri. Ljudi, dobrodošli u novi live stream, kažem tebi donira 300 evra za raz za tim da mu ni pohvališ, brate. E, pozdravio te Vasilija, razumeš, znači, opusti se batonga. Čuj sad ovo, lajkite ljudi stream, ajmo još 500 lajkova, prciski još 500 lajkova, čuj sad. Sad svi glavom klimaju, mladi klinci dilaju, ne znaju da čivaju, samo kurcu sviraju, ljudi imitiraju. Znači, ljudi imitiraju, vrati, znači, free reklama. Lajkite ljudi stream, desi nedator Kristijan, ljudi, ko će pozdrav, znači, samo napišite, svi mi, vrati, lajkova stream i dobit ćete pozdrav, prciski, ajmo ljudi, svi lajkite stream i dobijate pozdrav, ajmo, braćo. Svi mi ostalo ima devojka, Vasilija, boli tu, treba da slaviš, brate. Treba, zovi me da si napijemo zajedno. Svi mi, kad će biti 12 sati stream, ne znam, brate. Svi mi, danas mi je uginuo pas, nažalost. To je sad očeće botonga. Lajkao sam, pozdrav Karlo, pozdrav Gabi, Milica, Ocokulić. Čemu, brate, Ocokulić? Mislim, nije u redu, brate. Vasilija, Johnny, Armin, Josip, Matej, Anes, Jure, David. I ovom, puno hvala ljudi, puno. Stvarno ste kraljevi, znači nemam reći, ono. Inače, ljudi, slušajte ovako. Znači, bilo mi na Instagramu, kad sam ono stavio story, ako me pratite na Instagramu, zapratite me svi, to jest ako me ne pratite, zapratite me svi, mislim, bio sam stavio story, ljudi, stream u 10. I brate, meni jedno, nije baš 100, ne znam, možda 50 do 100 ljudi mi napisalo, svi mi Liga šampiona je kao, ajde kasnije. I brate, dok se završila Liga šampiona, ja sam izgubio volju da streamam, razumeš? Zato nisam upalio pre 2 dana stream, moram da se pravdam, a juče sam bio na nekoj žurci, kakva sam ja budala ljudi moji, znači bio na nekoj žurci zebanci, neko nešto BG ovamo tamo, malo sam popio, nisam puno, ja skočio, bio neki bazen, to je kao neka vila, primjer ti dajem, i bio neki bazen i ja skočio u bazen sve sa patikama, znači mokre patike, skočio u trenerci, u majici, u gaćama, znači sve, ono, ne znam što to radim, brate, skakao na glavu, majmun pijan. Lajkite ljudi stream, ajmo, ej, ima tu jedan lajk, opo, vi ste kraljevi, brate, realno da se ne lažemo. Svi, brate, lajkao sam stream, pozdrav, vuh, hvala ti puno, brate moji, ljudi, slušajte ovako, sad se ne sprdam. Ej, da, ne znam da sam vam rekao, mislim, nije nešto baš bitna informacija za vas, primjer ti dajem, ali opet, želeo sam to da podelim sa vama. Sad ću vam podeliti dve bitne stvari, znači dve bitne stvari, mislim, meni je, bi ga, nadam se i vama. A o čemu svrbenje uši, brate? Jo, pokojni moj učitelj, brate, veliki, mislim, respekt za čoveka. On je, brate, pre, ja idem u školu, sećam se, imao sam učitelja, znači od prvog do četvrtog razreda, osnovne škole sam imao učitelja. I on je uvek uzimao ključeve od Juga ili od Fića, ne znam šta je beše vozio,
I uzme ključ i cepa uvo. Rekao, respekt, brate, ono, stvarno, to je respekt. Jer on ode duboko i uzme sve. A, Jeti, hvala, desku da može pozdrav. Može, brate, Jetimir Brami. O, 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 o. Nuni donira 5 evra, pozdrav iz Ljubljane, brate. Veliki pozdrav, brate, hvala ti puno na 5 evrića. Živio, brate moj, hvala ti puno na tanka. Hvala puno, brate, na 5 evra. Ljudi, nešto sam danas raspoložen, nemojte da zamerite. Znači, stvarno puno sam raspoložen, tako da, brzo sam... Simi kaće, klađenje. E, brate, nećemo klackati. Simi kaće, pjesma. Ljudi, imam gotovu pesmu, samo treba još spot. Juče sam pričao sa bratom Dibagom. Ne znam da li ste čuli, on nije toliko popularan. Pričao sam juče, bio je taj, bio Dibag na žurci i pitao sam ga, brate, rekao, kako će mi izaći, brate, spot? Rekao, nemoj da me odereš. Tako da, vidjet ćemo, vjerojatno će mi možda on snimat spot, vidjet ćemo, ovo nemam pojma, brate. Ali odmah da vam kažem, nije jeftin spot, znači, mnogo će mi izaći love, ali nema veze, znači, ljudi, očekujemo pesmu kroz 2-3 nedelje, ja se nadam, bar, daj Bože. Lajkite, ljudi, stream, ajmo, ljudi, slušajte ovako, da. Dve informacije koje sam teo da kažem za vas, reću veoma uskoro, kroz minut dva, znači, dve informacije. Ono, baš bitne, razumeš? Nukić, hvala ti puno, brate, na 5 eura, samo da rešimo autofokus na kameri, mnogo me zezam, mnogo. Pozdrav, Đulija, pozdrav, Esa, Danis, Luka, ljudi, ko lajkuje stream, dobija pozdrav, odmah, vidim jedno što mi raste. Ja ne znam što meni to jednostavno tu, brate, na čemu to, brate? Svi, pozdrav za Anu Radišu, donation goal, da, pričat ću o tome, kakav se ja čovjek. Ne, ljudi, uskoro radimo svakakve novine na stvari, znači vidjet ćete sve, ne vidite. Svi mi je Algeđa nastavlja trenera futbal. Hvala puno ljudi što lajkujete stream, ljubim vas brat, hvala od srca, veliki pozdrav za cijel gang unuka. Šta sam taj da kažem za Geđu? Hoćete da nazovem Geđu? Čekaj, nazvaću Arpata. Pola 11 uveče, brate, jel to kasno? A meni Arpat uvijek kaže on ostane do kasno gleda filmove neke. Za deco. A ljudi, dozajmo da vidim da li je... Ali brate, problem je što Geđa još nije kupio, brate, karticu. To me nervira mnogo, znači to je možda slom. E, poslaću mu poruku Arpatu. Arpat, jel možeš da pričaš? Čisto da vidim da li je nastavio Geđa da trenira futbal. Inače, ljudi, pogledajte ovo. Znači, ček samo sekund. Stigli sam sve u redu, neka se sreća, hvala Bogu. Ovo je, brati, ne znam da će se vidjeti Arpatov broj, ne do Bog, ubiće me Arpat ako se vidi broj. Uglavnom, evo, to su poruke sa njim na WhatsAppu, mislim da nigde ne piše njegov broj telefona. Čekaj, to moram, ljudi, više puta da proverim. Znači, moram mnogo više puta da proverim. Zato što, znate, čije sam ja sve brojeve dao u javnost? Mislim da znate. Evo ga, znači, to je dopisivanje s Arpatom. Ovo, viš, sinuje me sve, svaku poruku me sinuje. Krenuli smo kući, viš, brati, to kad smo bili na moru, ja i Geđa i Keki. Evo ga, Geđa, brati, kad smo chillali, brati, pogledajte Geđu legendu. Onda sam mu poslao poruku, sve u redu, bili smo na plaži, evo vidite, znači ljudi, mora sve da se javi čoveku, znači evo se Arpatom, tako da ja ću poslati Last Scene 14. septembar. Pre dva dana je bio online na ovome, vidio se broj. Nemoj, Arpat će mi ubiti stvarno, kako? Gde piše ovde broj? E, moderatori! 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 Stigo mi Bojan Kvakić! Pozdrav, Arpate... Ne, šta pozdrav, nije mi on učitelj. Gde si, brate? Aj, vićemo. Gde si, Arpate, možeš da me nazoveš upitnik. Ali nema internet, brate, ne stižu mu dve kvakice. Nema veze, a valjda će odgovoriti. Koma, hvala puno na subscribe, ljudi, lajkite svi stream, nadam se da ste ću... Stiga Bojan Kvakić! Nadam se, ljudi, da ste... Nije se video broj, nemojte. Simi, umrao sam, GG. Nije se, kako što je zove video broj. Slušajte ovako, moj. Nije mi on učitelj. Kaže, ne piše nigde broj. Zdravko, hvala ti na 3 evo. Može reklama za TikTok, zovem se Jopa za 1, 2, 3. Može, brate, stavi još 2 nule pa ću te reklamirati mnogo bolje. Šta za 3 evo da te reklamiram? Pa, jesi ti normalan? Ko je mene reklamirao kad sam ja imao 1000 suba? Niko me nije reklamirao. Ni muđa nije teo da me stavi na story. Lajkite, ljudi, stream, slušajte ovako. Dve bitne stvari, mislim, ono, realno, okej, bitne. Prva stvar što sam teo da pričam jeste... Ja, zaboravio sam. Eto. Da, ne, ovo je stvarno istina. Od ponedeljka, znači ponedeljak, kad mu dođe ponedeljak? Za 2-3 dana, danas je četvrtak, ne, danas je petak. Od ponedeljka prestajem... Gde si, Laura? U srce, moja lepo! Od ponedeljka, mjesec dana, neću piti alkohol. Znači, skonto sam, brate, mnogo pijem u posljednje vreme, stvarno sam debil, ono, preterujem. Tako da, ljudi moji, još danas, u streamu, sutra, preko sutra, pijem i to je to. Znači, onda pravim pauzu mjesec dana, neću, i da mi neko donira 100.000 evra, neću piti. Znači, mjesec dana, pravim pauzu s alkoholom. Druga stvar, što sam teo da kažem, jeste, neko će sad reći, si mi, brate, furao si se ovo, ono, hoću da prodam Mercedesa, brate. Mnogo mi donosi nesreće, brate.
Mogao sam poginuti tri puta s mečkom, ali nisam ja bio kriv, odmah da kažem. Stalno neki problemi s mrci. Hoću da prodam mečko, brate. Šta da kupim, ljudi? Koji sledeći auto, brate? To sam planirao i to sam planirao kroz mesec dana da ga prodam i da kupim novi auto. Jebi ga, brate. Mislim, neću kupiti sad Porschea nekog od 100.000 evra. Primer ti dajem. Šta mislite, ljudi? Da prodam mečko, brate? Ne znam, nervi, mislim, brutalan auto, da se ne kaže, znači, nemojte mi pogrešno shvatiti, brutalan auto, znači, Mercedes je klasa, brutalan, ali nekako ne donosi mi neku, mislim, ali hoću i zbog YouTube-a, brate, da se ne lažemo, hoću i zbog kontenta da uzem novi auto, znači, zbog kontenta isto, to će mi realno doneti opet i gledalnost i sve, da se ne lažemo, tako da, ljudi moji, šta mislite, da li brat Simi da proda Mercedesa, brate, ne znam, brate, a? Ne znam, brate. Ne znam koji bi sledeći auto uzeo, brate. Ja bih možda ponovo Audi, a možda i opet Mercedes, ne znam. Ajde, ljudi, glasajte. Znači, i to kroz mjesec dana planiram. Mjesec dana. Da li da prodam moj auto E-klasa, E-clasa. Ajde, ljudi, glasajte. Dobrodošli u novi live stream. 3800 gledalca, a samo 3000 lajka. Ma čemu to, ljudi moji? Lajkujte stream, jebem u pilav. Stojke, hvala na subscribe. Inače, ne znam ni koji bi auto uzeo, brate. Mislim, znam. Znam. Lajkite, ljudi, stream, ajmo. Simi, ja sedem, uzmiš lagano, 80% vas kaže da prodam auto. Čemu? Inače, znači, kao što sam rekao, danas se pije, znači, od ponedjeljka pravim pauzu sa alkoholom jedan mjesec dana. Ako se pitate, Simi, zašto praviš pauzu sa alkoholom, šta te boli uvo, pij mlac i ovo, ono, brate, imam neke svoje rate. Hvala na subscribe, brate moj, Tarik, hvala na Petare, Simi, Simi, kako je niš po geđu, Mihajlo može pozdrav Tarika, pozdrav za Tarika, ljudi, ne znam šta da radim, kaže, traži Lauru noćas, bit će, ljudi, ne brinite, inače, slušaj ovako, na 4000 lajka, znači, na 4000 lajka do polaga, ne, na 3500 do ovde, a na 4k do ovde, može, ljudi moji, znači, malo da bacamo hype u stream, bre, ste vi normalni, bre, ljudi. Simi, kad ide live sa Mihajlom i geđom, treba sutra, brate, ali pričat ćemo o tome. Simi, kako sam, volim ove live kad si gledao auta. Kako volim one live gdje si gledao auto, da, to će isto biti zanimljivo. Dragan, hvala na 3 evra, po Simi, da se sprema nešto za sutra live program. Brate, sprema se, ali vidjet ćemo sve, javit ću vam. Simi, ste vi klip kako ideš po Mihajlu, uzmi S klasu, ne. Mislim, C, E klasa i S klasa, to isto. Ajde, šalim se, ali ne bi uzima S klasu. Lajkite, ljudi, stream, mora Q3 nazad. E, ljudi, ali nos prdnja sad, s Q3 sam imao sreće jako. Q3 je, brate, bio ekstra auto. I nisam imao nikakve problema. Mislim, ne kažem, nije to do auta, ali opet, ne, neki maler me hvata sa E-klasom, iskreno vam kažem. Znate koliko sam ja puta mogu da stvarno poginem, rip, gotov kanal, prodam ga nekome i čao. Nemam pojma, vrat, ono, vidjet ćemo. Tako da, razmišljam, to mi je sad za sad ideja, pa ćemo da vidimo. Inače, ljudi, kao što sam rekao, znači 4000, gledao sam 3300 lajkova. Na 3500 pijem do ovde, znači do ovde ga lomim i onda idemo na 4000. Aj, ljudi, lajkite stream. Simi, uzmi novi Q3. Ne. To nema stvarno smisla. To stvarno nema smisla da uradim. Koji, mislim, dobar je Q3 novi, ali onda nema smisla, brate. Mači pro, hvala na subscribe, Karlo Life, hvala na 5 kuna. I naravno, ne znam da li da stavljam donation goal opet za auto. Čemu, brate? O jebe ga, ko se donovira od ovi... Okej, demon, moj brat! Čekaj, ovo je demon sa rođendana! Ne, sravo, sa žurke! Igraš u garaču! Demon, brat, donira 10 evra, čekaj, demon, brate, jesi ti juče bio na žurci, to je taj demon, ljubite, brat, hvala ti puno, brate, na 10 evra, živ bio, nisu ni napisao, lajkite ljudi stream, hvala puno, brate, na 10 evra, si mi stvarno, što ne odgovaraš poruke fanovima, odgovaram dosta njima na Instagram, ne znam zašto me hejtujete, ljudi, 3500 lajka, lovim do pola, može! Znaš šta sam juče uradio? Uradio sam onaj gang, znaš ono na TikToku, ono, vrtiš lavabo i ode sve, i uspeo, budala uspeo, pijana. Simi, ja imam video kad si imao nesreću. Ne seri. S kojim autom? Ne seri. Ajde, pošalj mi na Instagram, javac. Da stavim story, da ljudi budu sresni. Lajkite, ljudi, stream. Ajmo, braću, dobrodošli na ovaj live stream. Izvinjam se što nisam posljednjih 3 dana streamovao. Ja bih ga išao sa malo izlaske neke, mislim, neke žurke, zebancija, ovo, ono. Ne brinite, ljudi, bit će streamao aktivno, ljubi vas, brat Simi, vole vas, brat Simi. I da li vam se svidio jučerašnji klip? Znači, da li vam se svidio jučerašnji klip? Kako smo vodili geđu na more? Eto šta priča, na futbol. Ajmo, do pola, braćo, hoću uspjeti, a? Jeter, hvala na desku, onda uzmi M8, aha. 3-4 sat, znači do pola. Ali je vruće! Ja više od toga. Ja više popio, brate, ja više, čemu to, brate?
Sebi, kakav novi auto, pa tek si kupio ovaj. O, šta im briga, brate. Realno, ma nije da sam tek, brate. Ja mečku imam jedno 10 mjeseci sigurno, tako nešto ja mislim da imam Mercedesa. Uzao sam, kad sam ja ljudi uzao auto, zna neko se, neko seća, decembar, januar. U decembru sam uzao auto, pa brate ima jedno 90 mjeseci, nije loše. Zdravković, hvala da treba, pa brate, nisam ja bogatoša i nemam još... Dobro, brate, hvala ti puno. Majke, hvala na 10 kuna. Ako će biti onaj klip Srećke Španije. Ej, snimio sam Srećke Španije. A mislim da neće dobro proći, pa ga vjerojatno neću izbaciti. Ovaj, ljudi, slušajte sad ovako, znači... 80% vas je glasalo da menjam auto, to jest da prodam Mercedes. Šta mislite? Da li, kako se zove, želite da... Znači, evo, iskreno, da vaše pitanje. Da li da prodam Mercedesa? Znači, mogu ga prodati... Ko će da kupi Mercedesa, neka se javi. Hoću da ga prodam, koga jebe? Koga jebe? Slušaj, da li da prodam mečku i da kupim neki auto oko 30.000, pošto Mercedes ću sigurno prodati oko 30.000, boli me. Pa ima izvedeno nebo, ima sve. Uradio sam mali servis, vidi, auto je perfekcija, kunem ti se. Auto je, brate, bomba. Znači, nema manu auto. Ovaj, da li to da uradim ili da ga prodam i stavim donation goal tipa, ne znam, 50.000, 20.000, 50, šalim se. I da stavim donation goal i onda da kupim još neki skuplji bolji. Napravit ćemo novi bolji! Šta da radimo? Mislim, bit će zanimljivo, znate ono kad smo skupljali uvijek za auto, zanimljivi su streamovi, primjeti najem. Luka Pavković, hvala na sto dinara, Bojane ugraši live, Bojane ugraši live, LOMO! Luka, hvala na sto dinara, ne gubi se, brate, ono, stvarno si se pogubio, ono, maksimalno. Šta mislite, ljudi moji, a? Sibi sutra naći live, vidjet ćemo. Pozdrav Hrček, oh, šta je donacija, ljubim vas, Botonga, Simi! Ljudi, šta mislite, šta je bolja ideja? A brate, CLS, zamislio sam CLS-a, brate, ja sam sanjao pre o CLS-u, majke mi moje, meni je CLS brutalan, ali ne znam da li bi opet Mercedes-a uzao, možda BMW, ja sam prvi lik koji sam hejtao uvijek BMW, i hejtam ga i danas, jebem ti BMW, ali brate, dobro je bilo za content BMW, realno, kaže, Simi, nemoj donacije, zaradi od klipova i ovako preko streamova, šta mislite ljudi, da li je lik u pravo, a? Kaže, nemoj donesen gol, zaradi od klipova, Batonga! Od klipova nema vajde, brate. Šalim se, ne, ljudi, ja sam zadovoljan sa zaradom što se tiče klipova, ali ja u dosta klipova uložim jako puno para i bukvalno, ono, napravim neki mali plus. Primjer ti dajem. 814.000 subscribera imam, jebote. Uuu, dobro rastu subovi. Da, jučer sam dobio 4.000 novih subscribera na Simi kanal. What the fuck, bro? How you do it? Lajkite, ljudi, stream! Naci, lajkite brzo stream, ljudi! Ajmo da 4.000 lajka da popijemo. Ljudi, znači, prva opcija. Prodaj auto i uzmi... Za te pare drugi. Realno, ljudi, možemo za 3 selja da uzeti neki dobar. Prodaj i još stavi donation goal. Goal i uzmi skuplji. Znači, ja, ne može sve da se stane. Glasajte, ljudi, prva opcija ili druga, a? Ljubim vas, brati, ja vas sve slušam, ljudi moji. Ja vas sve slušam. Gladiator, hvala na skraja. Krče, hvala na 17 kuna. Pozdrav za moju curu, Mateju, pošalje na... Mateja, na spavanje! Hvala ti puno, Krče, brate, na 17 kuna. Todor, hvala na subscribe-u. Luka, hvala na 100 dinara. Hvala puno, ljudi. Stvarno, respekt za donacije. On je u redu, brate. Kaže, mora donation goal. Ne, seri, 81% vas je za donation goal. Kaže, BMW kršina, znam zbog čega ti kažem. Jel u pravo, ljudi moji? Realno, jel BMW kršu ovako? Ja znam da u BMW se stalno čuje onaj zvuk, kad neki problem nešto, mislim da se BMW dosta kvari, je li to fun fact ili je to Kleopatra, šta je to ljudi moji? Aleksandra Jovanović, hvala na 2 evra, Aleksandra, lepo ime, hvala ti puno na 2 evriće, skuplje bolje, hvala puno, uživala. Lajkite ljudi stream, 76% vas glasalo, aj ljudi još minut glasajte pa da vidimo, kaže imam BMW i ništa se ne čuje, kaže Kleopatra, lomo, što vam to znači? Saša Sekulić, hvala na subscribe, ljudi! Kulduri, subscribe, dobija pozdrav, jel može, ljudi moji? Tari, hvala na 3 evra, pošalji Lukasa na spanje! Lukas na spanje! Hvala puno. E, slušaj ovo, ljudi, aj iskreno, sad nešto da vas pitam, ali najiskrenije da mi odgovorite, čekaj da se ne vidi porke na WhatsAppu. Najiskrenije da mi kažete iskreno pitanje. Da li da izbacim pesmu na spavanje? Sve sam prestigao i glavno sam dešavanje. Jel kasno za tu pesmu, iskreno? Da li je kasno za tu pesmu? Evo, pustit ću vam, hoćete da vam pustim dosta. Gle sad ovo. Čekaj, Bogi Batina, stani sekund, evo meni to slao na mail. Ljudi, da li da izbacim tu pesmu? A možda je malo cringe, a? Na spavanje, sve sam prestigao i glavno sam dešavanje. Evo, sad ću vam pustiti ljudi pjesmicu da iskreno kažete da li je kasno da uradim tako nešto. Inače, lajkujte ljudi stream, koliko imamo lajkova, može neko da napiše? 4200 samo, pa to je jako malo ljudi moji. Čekaj, gdje on meni slao tu pesmu, brate? Aha, na drugi mail. Sad ćemo ljudi to da nađemo. Aleksandra, hvala, imam dete. Pa što ti to pita? Aleksandra Ivanović donira 2 evra, kaže hvala, imam dete.
hvala, imam dete. U fazonu si mi napravio još jedno. Ne, nisam skonta Batanga. Mislim, Aleksandrice, Batongice. Lajkite, ljudi, stream. Inače, ljudi, planiram da napravim dete kroz 2-3 godine. Da napravim. Kao da su pare. Čekaj, samo sekund, brate. Gde meni to bogi bate na slavu? Samo sekunda. Au, ja sam... otišao sam preduboko. Lajkite, ljudi, stream. Stvarno, obavezno udarite like. Evo ga. Slušajte, slušajte. Da li da izbacimo ovu pesmu? Iskreno da mi kažem. Stavit ću glasanje, iskreno da mi kažete. Biće omegle, ne brinite, bit će ljudi, znate koliko vas volim. Kasno, brate, za čega? Da, ne. A šta, kasno za 2-3 godine, dete? Kako, baka pras ima 26 godina, nije napravio dete. Čuda ima 27 godina, nema devojku 3 godine. Niko, bre, od youtubera ima samo cile, dete, respekt za cileta. Brate, ima i ovaj i onaj. Slušajte, ljudi moji. Da, da izbacimo ovaj. Malo previše autotuna, ali mislim da okej. Okay. Obavezno mi iskreno napišite da li da izbacim ili ne. Iskreno, iskreno. Mokra majica. Vlastno se viš. Na spavanje, sve sam prestigo i glavno sam dešavanje. Sad kad hoće sad umet, sad uđi na predavanje. Da na neću sad cijelu pesmu da puštam, mislim, stvarno nema smisla da... Jel' dobra stvarno, ali iskreno, aj majke mi moje! Jel' baš dobra? Jel' bolje od Bidi Bow, na primjer? Evo, primjer vam dajem. Jel' bolje od Bidi Bow pesma? Iskreno! Čekaj da vam pustim još malo. Ja ću cijelu pesmu pustiti, vrati, i onda neću imat preglede. I onda ću pasti u depresiju. Joto Rakić, hvala na subscribe, nije loše! Da izbaci, kaže Jekimovski, ne. Grmi, tvoja najbolja. Nije bolje od Bidi Bow! Ne, jel' Bidi Bow baš dobra, a? Lajci, ljudi, stream, ček, samo da obučem ovo majicu, zato što ono, vrate, ili ovu pesmu, čekaj, moram da vam pustim, slušajte ovako. Aj, ljudi, znate koliko ste mi bitni da mi kažete koju pesmu bi volio pre da izbacim? Znači, mnogo ste mi bitni da mi kažete koja, ali ja ne znam, ja nikad nisam znao da namestim majicu, gle ovo, ja svaki put ovako obučem majicu, kod debilčina. Znači, slušajte ovako, molim vas, biće, omegle, biće sve, samo mi recite koju pesmu bi volili pre da izbacim. Znači, čuli ste Na spavanje ili ova? Si mi full, ja mislim da se zove. Simi novo 2022. Šta je ovo? Šta je ovo? E da, ili ovo, ili ovo! Ili ovo! Ili ovo! A ne pevam još ja! Ovo sam inače ja peo i nemojte zameriti za autotune, svi pevači uzimaju autotune. Reci da me sanjaš, kao što te sanjam. Ti je mi! A ja gubim balans, slova nije važna. Ili Jadrimo nebom. Kako ide Glišina ona Jadrimo nebom? Ili ova pesma. Znači, ljudi, molim vas, budite tu, znam možda da sad da vas smaram, ali recite mi iskreno, čekaj. Gliša, znači, koju pesmu bi volili najviše da izbacim? Ili ova pesma, samo sekunda. Čekaj da nađem chat sa Glišom, dopisujemo se svaki dan. Mislim da je hit čina refren, kaže. Lajkite, ljudi, stream! Ajmo, ljudi, brzo lajkite stream, idemo na 5000 lajkova! Šogli, jel si u Kragujevcu? Šta ja njega smaram stalno? A gde mi je Jadrimo nebom? Ne znam, ne znate Jadrimo nebom, to sam puštao 100 puta. Je li to ova? Jeste, ili ova pesma. Slušaj, ili ova pesma, slušaj, ili ova. Ale, vruće, Batonga. Čekaj, ljudi, izvinjam se, samo sekundu. Ili ova, Batonga. Čuj sad ovo, ili ova. Znači, te tri da mi kažete iskreno koja je najbolja. Na spavanje, Lud je Beograd ili Jadrimo nebom. Ali ovo je najbolja pesma. Jedrimo nebo, nebo iznad grada. Sva moja braća pored mene brigada. Što me zezam? Stavimo život za vidina nestrada. Kreni na nas i odmah strada arkada. Jedrimo nebo, nebo iznad grada. Opet, ovo je nekako chill pesma. Znači, ljudi, prva, druga, treća. Znači, prva je Na spavanje,
Koju pesmu da izbacim? Jedva čekam da vidim šta ćete glasati. Koju pesmu prvu da izbacim? Znači, pesmu izbacujem, nadam se, kroz manje od dve nedelje, tri. Samo treba da snimim spot i to je to. Na spavanje i dobra i pesma, jebik. Druga je Lud je Beograd. I treća pesma je Jedrimo nebom. Jedrimo nebom. Jedva čekam da vidim šta ćete glasati. Ljudi, žmureću 20 sekundi ili 30. 20 sekundi ću žmureti ili 30, vidi tako nešto. Čemo cringe. Zel mi si hvala, dva evra, treća najjača. 3, 4, sad, stavljam glasanje, ajde vidimo. I like to obavezno stream. Znači, žmurim 20 sekundi. 3, 4, sad. Če da pustim neku pesmu dok ide to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ne seri. Jedrimo nebom. Ne seri. Majke ti. Ozbiljno. Hoćete tu? Jedrimo nebom, nebom iznad grada. Ne seri. Vidi ga, Lud je Beograd, najmanje ste glasali drugu, jebote. Što to? Ljudi, malo ste mi iznervirali! Šanse, naravno, zezam se, ukusimo se, ne treba raspravljati. Sibi, staviš donation gold za novu stolicu, znam zašto ti kažem. A ko je bez stolicu? Ljudi, pogledajte moju stolicu, brutalna je, brate, šta fali? A? Ne, seri. GG, brate. Kaže, druga je najbolja. No, da izbacim i ovu i onu, a? Ala ste vi kraljevi, ljudi moji. Inače, ljudi moji, slušajte sad ovako. Prije nego što krenemo na omegli i na sve, da li da stavimo od danas donation goal, znači, svi mi kako se čini Bibijeva frizura, vidjet ćete sutra u reakciji, znači, Bibije snimao klip reakcija youtubera, pevača na njegove pesme, gde Vito mu isto rekao kako mu je kosa, tako da GG. Ljudi, šta mislite donation goal danas da stavimo? I ako stavimo, koliko para da stavimo donation goal? Sibir, gdje si kupio 100? E, brate, 100 sam kupio negdje u Novom Sadu, brate, izašao me baš fino, majke mi, izašao me 100, sigurno jedno 300 evra. Znači, baš mi je koštalo dobro, ali 100 je brutalan, brate, vidi, ne možemo niko ništa, kunem ti se. Dani Provojinović, hvala na subscribe, hvala puno, brate, za da si hvala na 2 evra, treća najjača, stavi Geđu u spot, bit će, možda i Devito ubacim u spot. Mislim, ako bude teo Devito, znači Devito da bude u spotu i rekao sam ovako da mazimo stomak i ovo da pokažemo i to je to, kurac. Mnogo će biti dobro, brate, ako Devito bude u spotu. Like to, ljudi, stream, koliko da stavimo do nješnjeg gola? 10k, mislim da je dosta, a? 10, 15, 20, za novi auto. Za novi auto, koliko donation goal. Znači, prodam mečku, prodam, ljudi, Mercedesa, za koliko bi prodam Mercedesa, brate? Za 35.000. Dobre! Ima zvezdo na nebo, brate. Marko, hvala da subscribe, friški, hvala, Ami, hvala puno, ljudi, na subscribe, na stvarno ste kraljevi. Izvinjam se što danas stupim, ali znaš kako, kad upalim 3 dana stream, pa, brate, moram malo da pričam s vama, da se zezam. Ne mogu ja, brate, odmah omegle, brate, hoću razumjeti. 20k ste glasali. Kaže, čemu kopio da pače roller? E, pa da, to sam više puta rekao, brate, da sam iskopirao pesmu. Jebi ga, brate. To sam u Turskoj, mi se svidjela ta pesma. Ja sam nazvao svog producenta. Rekao, napravim isto ovu pesmu, iskopiraj cijelu, brate. Pa svi kopiraju. Maja Birović, Bubu Koreli, Đala, brate, oni svi kopiraju pesme strane. Ne sve, ali razumeš. A mene će ljudi staviti na linči, jer znaš kao. On je mamom u jebe. Mislim, primjer ti dajem. Ante Mariković, hvala na Skype. Ljudi, ko su subscribe-u dobio pozdrav? 20.000 evra ste stavili da glasili da stavite da nešto bilo za novi auto. Ste normalni ljudi? Kaže, napravi pesmu sa Geđom. Siguran sam da bi to pokidalo i donijelo jako puno pregleda. Ali ne znam, brate, iskreno. Ne znam, ono. Nemam pojma, brate, a? Sibi, gde ste mi šesti, Goban Kovačić? Sibi, ako ne kupiš... Ako ne skupiš neki sad, svi pozdrav iz Goduša, svi mi brate, treba stavi što veći donation goal zaslužuješ što skuplji auto. I da mi neko izgrebe i šta onda? I šta onda? I ali, sećam se, slušaj ovo, baš glupa situacija. Ja bio u selu, brate, Novo Miloševo, sećam se, brate, bio snimao neki humanitaran klip, ono kad sam plaćao nekim ljudima pare neke, nebitno. I ja došao, Q3 sam tad vozio. I neki klinci mi ispljuvali ceo Q3, brate. Evo to! Karnival! Karnival! Kujtanana, karnival! Ljudi, ovog puta! Znači, nemojte, molim vas, znaš šta će biti, brate, sve? Mislim, kako ljudi to gledaju kad ja stavim donation goal za auto? Mamicu mu, decu u Africi nemaju leba da jedu, on stavlja donation goal za novi auto. Primer ti dajem, znači ono, baš kontra da će malo biti hejt, a treći put stavljam donation goal za novi auto, au brate. Ili da nestajem ljudi, a? A bit će hejt, mislim hejta brate, ono, boli me kurac brate, pa ja stavljam donation goal, ko će da donira, donira. Ja nikog nikad nisam smarao, brate, doniraj.
Ljudi, ajde donirajte. Veliko hvala Petra, može po Zamari i Belmine jednom napravi Stigo Bojanko Akić. To ćemo kasnije. Belmine, hvala puno. I Amar, hvala puno. Ljudi, stavljamo donation goal, realno ste zaslužili. Ajde, ćao. Donation goal, znači za novi auto. Jedva čekam da gledamo auto u streamu, znači bit će ono, gledat ćemo opet end goal. Znači, novi auto. Novi auto, donation goal 20k, brate. Idi u kurac, brate. Nemojte me ljudi hejtati, do koje godine da stavimo? Kad ću skupiti taj donation goal? Za godinu dana, dve? Čačak bre, čačak. Stavit ćemo 07. jul, znači 07.28.2023. Ajde, brate, stavljamo donation goal, ljudi moji. Start goal. Sad niko neće donirati. Dobre! Čekaj, samo da stavimo, znači evo ga ljudi, ja mislim da je stavljen. Idi u kurac, brate. Znači ljudi, ovog puta, danas je dan, čekaj da vidimo, danas je 16. septembar, znači ljudi, danas je 16. septembar, stavio sam donation goal za novi auto i vidjet ćemo za koliko ćemo skupiti, ne znam, znači iskreno, nek skupim i za pola godine, i za godinu dana nek skupim, nema veze, znači samo nek tu stoji i to je to, šta vi mislite ljudi moji, ajde će, tatak. Petar, hvala da sam skajao, znači ljudi, to je donation goal, ljubi vas brat, opet kaže, nemojte me pogrešno shvatiti u fazonu ja osim i ti nas koristiš, ti opa, brate, ja streamam, ono, stavio sam donation goal, ko hoće, ko neće, ne mora, brate, ono, gledajte, streamuj, uživajte, to je to. Dosta vas kaže da kupim Porsche-a, mislim da ne ide Simi Porsche, ne ide, bukvalno ne ide, to ide za debila. Šans veki pozdrav, zezat se ljudi malo. Simi, danas odmah 10 halo malo, sad mi se dođe sad neki baja, sad ja prizivam, dođe neki burazer i donira 10k, ili 20. I to kao, sutra idem kupujem. Šta se ljudi, šalim na stranu, like to obavezno stream. Kaže, BMW ti je da driftuješ malo. Ljudi, ja ne znam da driftujem. Znači, to je fora. E, recite mi, ali iskreno mi sad recite. Znači, nemojte da me lažete. Ko najbolje od youtubera driftuje? Je li to Nugato, onaj Adi burazer iz Hrvatske što Blaze Andre Tateom svako veče? I ko još, brate, ono, baš kida sa driftom? Zna neki youtuber? Neka digenera, čekaj da skinem ovaj kurac. 50 evra brat moj donira, on je već odmah došao i 50 roknuo, jesi ti normalan? Her brate, hvala ti puno. Her, ti si stari donator, sećam se ja tebe. Her brate, sećam se ja tebe, ti si stari donator brate. Ti si meni donirao pre godinu dana dve, sigurno. Ja se sećam donatora. Her, hvala ti puno na 50 evra, dajem ti primjer 20k odmah, samo jako. Hvala ti puno, Botonga, 50 evrića, ovako, hvala ti od srca, brate moj. Hvala puno, Petar, hvala na Skype, Stefan, ljudi koji se subscribe dobije pozdrav. Niste mi rekli ko najbolje driftuje od youtubera. Svi pišete, Adri, dobro, stavit ću glasovanje pa mi recite. I da snimim klip da me neko od njih uči da driftuje. Znači, neko od tih youtubera kad budem kupio, ne znam da li ću koji ću auto kupit, ne znam stvarno. Znači, još o tome ne znam ništa. Adri, Nugato, ko još dobro driftuje? Ma kaka muđa, nemojte se, muđa zna samo da igra igrice. Debeli drift ide u moju teretanu. Tako da njega bi lagano mogu da isimam. Mislim, ako bude teo, naravno. On iz Novog Sada. Like ljudi stream, Petar, hvala na subscribe, King, Stefan Pavlović, Dušan MC, Anzeko. Ljudi, hvala puno na subscriberima. Znači, Simi je stavio novi donation goal. Opet kažem, možda će neko i hejtovati. Ja, Simi, brate, kupili smo ti Q3, kupili smo ti Mercedes, sad hoćeš i ne znam šta. Brate, jebi ga, ajde. Ne, pa ko hoće. Adri, 65, Nugato ne zna. A zna Nugato, brate, znam, gledao sam ja njega. Simi, realno, dobro, gdje si Laura? Laura, hvala ti puno da se danas koji ne ljubite Batonga, Simi. Juraj Sebalj, uzmi Peugeot. Simi, Adri, nema ni jedne pobjede, a debeli koliko hoćeš, sutra u novinama. Adri, za preglede, realno, a debeli će te naučiti. Alo, prije debeli, najbolje drifta ste prsli. Ne znam, ja to stvarno ne znam. Adri, hvala ti puno. Adri! Šta je priča? Ne, ovdje ću njega cimati, vrate. Jel on ima vozačku? On je nešto, gledao sam u klip prije ne znam koliko godina, nešto, policija ga je jurila za voza, Jure Šubalj.
Zovem znanu gato, ali Adrije tata. Laura, hvala ti puno na 17 kuna. Hvala puno, hvala puno. Ko zera. Alo bre, Jura Šubalj. Ognjen iz punog gasa. Ognjen Vranješ. Simi, kad, sad glasanje auto kao stare dane Lama. Simi, sad glasanje. Ne, brate, počet ćemo da gledamo auto tek tamo kasnije. Mislim, šta imamo odmah da gledamo auto? To će, znači ljudi iće uskoro streamovi onda da gledamo auta. Nadam se da to ono će isto biti dobro kao pre, kao što smo gledali pre. Delić zna. Ma koji Delić, nemojte ne zemati. Delić samo chill u životu, brate. I mnogo jede kobasice neke. Lajte ljudi stream. E, slušajte ljudi ovako. Danas ide Uroš Panić. Ne ze. E, zna Uroš Panić da driftuje. Simi, Šubalj. Simi, ajmo Megle. Oćete ljudi ti... Mora TikTok. Realno, da se ne lažemo, mora TikTok. Ali da se ne lažemo, ljudi moji. Realno mora TikTok, a? Realno. Nemojte se zebati, braćo. Znači, mora TikTok. 10 minuta. Simi, Nedim Lepić. Ma ko je Nedim Lepić, bre, propalica? Ami, hvala na Skype. Nikola Mačevski, hvala na Skype. Mihajl Vidović. Ljudi, koliko subscribera stiže? Ste vi normalni? Ej, bre, ste normalan. Simi, ne odmah Megle. Aj, ljudi, stavljam glasanje. Ja samo stavljam glasanje, bre. Meni ode pola sata u glasanju, jebate, lej. Čekaj, TikTok. Moram TikTok. TikTok, 15 minuta. Ljudi, aj, dajte mi zapravo. Nisam dugo gledao TikTok ni na telefonu svom. Kurac, bre, pre streama sam gledao pola sata. TikTok, Omi TV. Aj, ljudi, glasajte, ljubim vas, brate. Primer vam dajem. Simi, Ibrahimović umro. Ne seri, lažeš, nemoguće, brate. Nema me zjebala da je Ibrahimović umro. Nije, brate. Nije, to su laži. Sada tušim je bez tebe, ko sam gledan kao Everest. Alekse, hvala na subscribe. Ljudi, lajkite stream, lajkite ljudi stream. TikTok ide, bravo. Hvala puno što ste glasili za TikTok. Ljudi, idemo malo na TikTok, da vidimo šta ima. Da, znači, odmah napišite. Da li da prozivamo... Skočko, kanal, trebi. Da li da prozivamo TikTokere malo ili malo više? Šta mislite? Ivan, brate, odi na 5 evra, pogledaj sad BMW M3. E, brate, hvala ti puno na 5 evra, pogledaj M3. Ne mogu sad da gledam, to ćemo kasnije. Hvala ti puno, brate moji. Hrca, hvala na 17 kuna, poput Simi ukrali bicikli. Risto, hvala na 2 crkva Simi, pošalje Remica na... Remic na spavanje! Ljudi, koliko subscribera stiže, ovo je strašno, kunem se. Kakvi ste vi kraljevi, brate. Koliko ja subo dobijem, jebote. Ja ne mogu da vjerujem da i dalje postoje ljudi koji se subscribe. Ajde. Hvala puno ljudi, idemo, znači radimo reakciju na TikTok, TikTok. I ja mislim da je Barbie Afrika, to mi je Goldenito rekao, Maminjo ponovo fizičko napadnut od grupe momaka. Ne seri. Čekaj. Sad u petak u subotu na otvorenje haba, ne ide više u klubu, Redator. Ljudi, ja mnogo priču ono što su me napali bili. Opet ga napali, a? Uglavnom, opet su ovi napali bili. A koga je napao, brat? I fakat nemam ništa ni protiv nikog, ni protiv dečkiju, a uglavnom bio sam u tom jednom klubu sad s prijateljem jednim. Dobro. I Mihajlom, ovim Pavelinom, i bili su neki dečki buras, odnosno ovi isti koji su mi se prijatelji prije 2 tjedna. I uglavnom, opet su se prijatelji i opet su došli u grupici njih 10. Čekali su me iza kod auta. Kao, to što prvo ja sam rekao nisam budala da se tučem stari, nisam tako odgajan, pokušao sam to riješiti mirno. I on je rekao, to ću ti ja sa svojom braćom. I braća su došla, neka njih 10. Iza tamo bili, ne znam. A to je stvarno, brate, glupo, ali sad istravo pričam. Baš je glupo, brate, da naš, ono, 10 njih napadne njega jednog. To je baš ono pičkasti, brate, nemoj mudati likovi, brate. A ako već hoćeš da ga biješ, brate, jedan na jedan, brate, sa rukama, brate, a ne on uzme nož i čao, primjer ti dajem. To je baš glupo buras kad te ono napadne njih 10, znaš, kao 10 na 1 ili 5 na 2, znaš, brate, daj budi, gde su muda, gde su nestale prave vrednosti, brate. Ja se sjećam prije kad sam se tuko kao klinac, mi se dogovorimo u školskom dvorištu u 6, live, ide tuča, brate, jedan na jedan. Nema cigle, nema ništa, brate. Primjer ti dajem, znaš. O, danas, brate, baš su pičke svi ispali, brate. Znaš, 10 njih napada njega jednog. Pa naravno da će gubiti od batina, brate. Mislim, šta dečko treba? Ja znam da sam na Maminjevom mjestu, ja bi nosio pištolj. Primjer ti dajem. Diju. Negdje daleko. Neki dečki iz Ubrave, ono. I? I uglavnom... I?
I? Nijedan moj prijatelj, taj jedan prijatelj nije stio tuč jer nije takav... Pametno. Tip. I a on igra, on igra sam proti njih 10. I baba, pošto znaje da se ja svojim... Čekaj da nazovem Aminja, ljudi nemojte mi hejte, to hoću da saznam, čekaj. Sad ću ga zvati na WhatsApp, jer su ga stvarno pretukli, brate. Ma ja ću ga braniti, brate moj. Maminja, brate, ja te branim, jebote. Koji ti kurac, ako te neko dira, zove mene, batonga. Što ću da nazovem? Primjer ti daj. Batonga! E, slušaj, gledam, brate, sad ovdje neki klip na YouTube-u, neko te opet se tukao, je li to istina? Da. A, live smo, e. Nije me niko tukao. Kaka si kralj? Šta? Rekao, je li te neko napao? Brate, napali su me, ali ja sam njih tukao, nisu oni mene tukli. Koliko njih te napalo? 10. A, na tebe jednog... Ja sam čale, evo mi čale, pored. Šta kažeš? Evo mi Čaleta pored, ja i Čale smo i šorali, ne skiraj se. Pozdravi Čaleta puno. Ovi se usrali i pobegli. Bura, zveruj mi, nosi sa sobom nešto. Uzmi nož. Kaki noževi, ja... Simi, pozdrav, Simi. Pozdrav, kako je, gospodine? Dobro je, ne moraš mi zvati, gospodine, možeš mi na ti Daniel, tata samo, ili Čale. Pozdrav, Daniele. Stari ili tata, ili... Burac, respekt. Nemoj da mi neko diro Maminja, bre, vidi, doću u Zagreb tamo. Ne sekiraj se, već smo mi to riješili, nema brige uopće. Evo, odlično, ne sme njega niko da... Nego su ga čekali njih jedna grupica, tako desetak ili ne znam, možda više, možda sad jedan manje ili više, ne znam točno, ali ovoga, uglavnom da ne čekaju, pa smo došli. Mamu im, da. I onda su se razbježali kod tetke. Pičke male raspale, bre, sve treba ciglu u glavu i čao. Jedan ostao, toga sam ja sa štangom zakači, jednoga je Leo uspio nogom pogoditi. Čekaj, Daniel, i vi ste tukli te majmune? Ja i on smo se, nije samo on tukao, ja i on smo tukli. Dobre, to može. Čale i sin, oba dvojica, ne bi ja se ne bi tukao da se Leo ne uključi, naš. Da. Ja ne idem ono, ja nisam pica, ja tako ovoga, ne idem na tvoje dijete, normalno ko svaki to ćete vi djeca shvatiti kad tako budete je imali svoje, ali ovi su malo pretjerali naš, pretili su mu danima, naš stalno i ovoga, on me nazvao, ja sam sjeo u taksi, donesu štangu jednu i rastjerali smo. Cigla u glavu, pobjegli cigla. Su, uglavnom pičketine, pobjegli su i to je to. Pičke, majke. To su ti one pičke, razumiješ, kad te čekaju 10-1 i to, neće se taj 1-1 tu. Tako je, kad su sami, prođu gradom sami i ćute ko pičkice da male raspale majke. Reci, kad ćeš doći kod nas? E, doću uskoro, možda sutra dođem. Ako hoćeš, znači, gledaj, slušaj me, znači, bez zajebancije, znači, kad dođeš, mi smo tu do 1.10, onda ja i Leo idemo za Luksemburg, ne znam, jer ti pričam. Jeste, doću onda uskoro. I onda do blagdana nas nema nazad, ovoga, kad odemo u Luks, ali svakako si pozvan, znači, dođi, ako dođeš do 1.10 tu kod nas, znači, imaš i gdje spavati, imaš i gdje biti, znači, nije nikakav problem. Respekt. Možeš spremat tu sa Leo, da. Respekt. Doću, vidjet ću, čuću se sa Bibijem, pa možda naletim uskoro. Hvala vam na pozivu. Znači, nek dođe i Bibi, znači imate mjesta, imate di spavat, nema sekiracije. Koliko da platimo za to? Daj, nemoj platiti. Šalim se, malo se u streamu zezam se malo u streamu. Plati Ivanu Popović. Eto šta pričaš. Ništa platiti, evo te, bit će nam drago da dođeš. Ovo. Respekt. Šalim se malo. Imaš sve šta mi imamo osim moje žene. GG. Ništa, čućemo se, sad streamam, eto, samo sam nazvao zbog ovog. Hvala vam. Ajde, čao. Mislim, sad bi oni pričali, veliki pozdrav za Maminjov Čale, stvarno dobar čovjek, brate. Daniel, veliki pozdrav za brata Daniela, za Buran za Daniela, ajde, ićemo. I za Maminja, pozvan sam u Zagreb. Ljudi, Zagreb nema more, ali ono, brate, možda dođe kod Maminja, brate, realno. A mene će onda prebiti ti burazeri. Vidi, 60 euro donešen gol. Priziva, brat. Ljudi, lajkite stream, svi udarite like. Maminju ima moju podršku, brate. Ne smije niko da ga dibira, buraz. Znaš kako sam ja jak. Ljudi, šta sam teo da vidim? Samo ovo još. Barbie Afrika kao izbacila pesmu. Barbie Afrika, TikTok. 100k pregleda za 5 dana. Ale, propala jeba, mamo. 24 sata snimam spot. Za dan ima 10.000 pregleda. Sve da čujem, samo da čujem ovako malo pesmu, samo malo da prošaram, samo malo. 6.000 lajka. Ljudi, aj molim vas, potrudite se da moj stream ima više lajkova od Barbieve pesme. Ovo ne za 5 dana 6 lajka. A, ola su propali, brate. Meridian. A čemu, brate, plaćanje 200 evra za spot? Samo da čujem refren.
cringe. Wow! I ovo nije njen glas, ovo je tunera najveća. Srpska verzija, šta ima i španska, ne razumijem. Da se opet volimo, ma nekaj ljudje vide svi, da smo ljubavi. Lutko moja! Srce puca TikTok, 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 cringe, cringe, cringe. Cringe, brate, iskra, šta je ovo, brate? A gledaj ove majice, pa ne bi ušao na MRD nikad. Gledaj ovo, šta je ovo? Koliko ovdje lajkova piše? Šta je ovo, Saša Kovačević i Garica Rurorović, šta je ovo? A tekst, džaba džaba zoveš nju kada sam ti ja na for you. Srce kuca TikTok, vodi me u Torino da, opet da se opet volimo. A nećeš da se voliš u njivi. Ne, mislim, ili malo, brate. Vodi me u Torino da se opet... Ojo! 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 Pa, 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 pa! Adi, hvala na pedera, koji cringe, brate? Ma nije, ne, čini ti se, brate. Ko je radio tekst? Ko je radio tekst, molim vas? Kontakt Milena Barbara. Barbie Afrika Instagram. Hvala svima koji su... A Goldenito išao na promociju ove pesme, stvarno me razočarao. Šalim se, on išao da cijepa Barbie. Mislim, teo. Adi, hvala na 5 euro, hvala puno, Dimitri, hvala na stvore, cimi, cimi, pošalji, Dićan, Dićo, na spolonje! Hvala ti puno, brate, Dimitrije, ljubite, brate, ljudi, lajkujte stream, idemo na 7000 lajkova, 15 minuta TikTok, znači do 20, koliko je, znači sad je 8, 12, 23, do 23, i nemojte, molim vas, sutra ide stream, i nemojte, molim vas, ljudi, da me hejtete, ja, svi mi, brate, prošla sat vremena, nisi ništa uradio, pusti, brate, uživaj, nemoj me nervirati. Ljudi, radimo reakcije na TikTok, jedno 15-20 minuta, šta ćeš raditi sa Mercedesom, prodati ga, brate, prodaću Mercedesa, brate, i to veoma uskoro iću busom ovako negdje. Kad te pitaju kako uvek imaš cigare, a ti kurva. Ne se. Ne, ali ovo, real ili what the fuck, šta? Kad te pitaju kako uvek imaš cigare, a ti kurva. What the fuck. Yes, skutko, kanal, tren. Svi znaju da sam še. Pitaju odakle te. Kjer, ono moje, koja cringerka mala je, ma nemoguće da ona napisala, ovo je možda, brate, fake neki akaunt. Ne, ne. Prilike po... Like to the stream! Evo i ova, kakve su ova čarape, vi, navukla čarape do grla. Kad imaš stariju braću. Prepunio me dečko. Gdje živio? Ovo je McDonald's. Kod na prevozu, ćao! Koliko glup TikTok, šta je ovo? Okej, okay, daj. Ovaj lik mi stvarno ide na kurac, brate. Kako priča, ko neka veštica, ko neka, brate, ono, pedagogkinja u školi, brate. Znači, stvarno iritantan malo, kao ja. Okej. Okay. Peđa, hvala puno, na dvare, sutra stream vidjet ćemo. Vidjet ćemo! Okay, daj, dakle, ove čarane koje vi nosite od jakih firmi su tako... Pogled kako se obuko, brate. A dobro, neko će mi reći, ja si mi šta tebe bode kurac, kako se lik oblači. Pogledaj ovo. Vidimo se, mislim, nema muda, ne vidimo se. Pogled ti njegov outfit, majke ti. Izvini, brate, ali ja imam, mogu da ti kažem što hoću. A da ga vidim uživo, ne, usrobi se njega. Tako jedno sranje, znači, samo se cepaju, konstantno. Šta ovaj radi, suicid, ne razumijem. Loša firma, loš kvalitet ostalih čarpa. Znači, ništa ne, prosto kvalitet ovih klasičnih čarpa je očajan. Šta on pokušava, ne razumem? Kaže, ti nosiš helanke. E, da, ja sam jedan stream nosio one bele. Ali jebi ga, ja sam, idem u teretanu, znaš, ono, jebi. Pa, tiho kantu. A sad je revolucionarno otkriće pravilno ponek. A pogled mu frizuru, brate, idi se ošiše sa strane. Lik sa strane ima 300 jebote, ono. Nemoš li tih tehnologiji, čarpe iz naše kompanije, kao što vidite... Ja ću to obući! ...uopšte da se pocepuju ni malo. Ja! Kao što vidite, cijela noga može da mi prođe kroz ovi... Ajde u kurac, stvarno, idi u kurac, mali. Mali! Vidite kako me... Kako me frizerka sjebala za maturu. Frizerka zezala za maturu i kako sam uspio da se snađe. Ovo je bila inspiracija za frizuru. Svoju maturu sam htio da nosim sako na golo tijelo, otprilike na ovoj fazi. Jedan mature, ja odlazim tokom... No,
ja buraz na maturu došao u košulji, brate. Šta imam da... Ne idem na, ono, svadbu, jebote. Nisam mladoženja pa da se na maturi obučem, ne znam. Ja ono, ponuku košulju neku random, brate. Bole me kura. A dobro, ljudi, ja sam išao u elektrotehničku školu, tu samo pederi, brate. Nema devojaka. Kako mi to bilo krivo, brate. Nemojte nikad upisati. Mislim, elektrotehnička škola je dobra za sprnju, ali nema ni jedna devojka, brate. Tokom dana da mi ono odradi frizu. I ono me gleda Beli i kaže, Lazare, nema... Stigo Bojan Kvakić! Pojma kako ovo da uradim. I ja sam tada rekao, ne, ovo me neće sjebati. Kako smo Sofija i ja zajedno izgledali, pogledaj to. Kako je prilike na kraju izgledalo odelo. Imao sam dosta prstenja na rukama. A evo kako sam Fuj, brate, iskreno, baš ti loše stoji batonga. Ko neka debilčina level 300. Šta je ovo? Kakva je ovo frizura, brate? Krava od 3 godine ga lizala, gle ovo. Sa strane, ošiše uradi fade. Ovo brve ko muđa jebote. Ne, loše, loše, jako loše, brate, kunem ti se. Minus milion. Ne sviđa mi se kosa. I sad će on staviti story. Ja, ovaj sim youtuber je majmunčina, sve proziva. Ja, mrzi žene. Pa, nisi žena, jebote. Uspio da se snađem za frizuru. Stavio kilo gela, zalizao, krenuo tu nešto da radim. Kao je stvarno sve ispalo brutalno. Još slike imate na mom Instagramu, pišite mi kako vam se sviđa. A Instagram zaključen. Ja, ovo stvarno ne mogu da gledam, majke. O, nemojte, nemoj molim se. Ovo treba da se banuje sa 3 socijalacije. Znači, nemoj molim se ovo, molim se. Ja sam mrzitelj žena, nemoj molim te. Sad kazam ljudi, nemojte sve shvatiti ozbiljno. Lajkite ljudi stream, ajmo na 7 milijuna lajkova. Koliko je sinkronizacija? Kolika je sinkronizacija od 1 do 10? Okej. Okej. Tan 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 tan. Dobro, nije loše, nije, a glup ti to. Kako biste vi reagovali? Mlade kao led da sasne, dođu se do mene, čekam da padne robne marke. Dok god da prate, ali sam narate, nema kom da date. A u gradu me potom ne pamti, kada čuju automati su na podu banke. Skratio je mu. Pa dobro, brate, iskreno, da imam devojku. I, a čekaj, je li ovo bole, je li ona nek... cepa mini neku bolest ili nije tela da ide kod zubara? Ne, do bog, imam na primjer devojku i ona ima ovakve zube. I možda, ne znam, nešto udarila u ajkulu. Otkud znam, udarila je Fiat Punta, imala saobraćajnu nesreću. Onda bi rekao, ok, respekt, popravit ćeš zube. Ali, brate, devojke koje imaju žute zube i koje imaju pokvarene zube su za mene klošarke, brate. Razumeš? Primer ti dajem samo. A fake zubi, a? Ja glup. Ja sam mnogo glup, dečko, a? Boko, hvala na 5 eura. Pa, prati, Karlo nam smanjio, hvala ti na 5-2 eura. A ja kakav sam maler, brate, da sam ovde ja, kiss here, bilo bi ovde, brate, usta. Hoće biti neko usta? Evo ga, evo, po meni možda i najveći šmeker na Balkanu, Andrija Jo. I najbolji youtuber, najbolji tiktoker, biznismen, sve. Andrija Jo, best of the best. Znači, svoj veliki pozdrav za Andrija Jo. Kad sam ga video u ovome galeriji u Beogradu, znaš kako lik šeta? Ovako, ovako ide gradom. Ovako ide. On je neki baja, razumeš? Jo, rekao, dođi vama, 2-3 šamara. A ja 1,50 m. Odnosi mi 200 ljudi sa streama. Her 50, idemo po taj novi auto. Ma brate, idemo sutra da se popuni donation goal. Šalim se, brate, moje svi srce za brate. Her, hvala ti puno na 50 evra. Idemo po taj... Ljubite, brate, Her. Znači, sećam se, lik je pre donirao. Znači, ja se sećam starih donatora. Hvala ti od srca, brate, na 50 evra. Hvala puno, brate moj. Živ bio 300 godina. Šalim se. Ne, može 300, brate, si lud. Hoće poljubit neko bar bi api pusta. Čekaj, samo da isključim ovu pesmu u krinđinsku. Dobro, ovo je u nos. Vicoštan, najveći influencer. Ja mislim
Ja ne bi smeo da idem sa Vicuštanom kroz grad. Ne bi. Znaš koliko njega smaraju, bre, su on poznat. Her! Her Stotku! I to! Ma, normalno! Ma, je li normalan? Prošle godine i samo ponekad kad svetla nestanu. Ajmo, ljudi, svi pevamo, svi pevamo, svi pevamo. Ja osjetim da su tu, svrate mi u prolazu. Ljudi, stoje priča! Kaže, ne sutra, idemo danas! Mora danas, brate, danas kupujemo auto! Kad me tuko! Kad me tuko, Vicuštan! Kad me tuko srali TKD, razumeš, on je u lovi! Šta se čuje to u pozadini, ne znam ni sam, brate, to je neki hak u kompjuteru, brate, ne znam, ljudi, stvarno, kakvi su ovo bekovi iza, to me neko hakovo. Znači, brat, Her, donira 100 evra, kaže, ne sutra, idemo danas. Ljudi, sve srce za brate. Svi mi kada će podcast sa Muđom, ne znam stvarno ko je Muđo, mislim da ima, svaki klip mu ima oko 23.000 pregleda, mislim da je to super za Muđo. Her, brate, moj, hvala ti puno, na 100 evra, svi srce za brata. Brate, donirao oko 200 evra, čovječ, hvala ti puno, Batonga, ste normalan. Ljudi, ne znam stvarno kakvi su to bekovi, neko je to stavio, nisam to ja. Možete opet da pustite, da vidite, hajde. Šalim se malo, ljudi, šalim na stranu. Hvala ti puno, Herno, 100 evra. Živ bio, legendo. Ljudi, nastavljamo dalje, znači, kao što sam rekao, hvala ti puno, brate. Jeba, mamu, jebo. A meni, hvala na subscribe, kak je YouTube kanal, ljudi, ko se subscribe dobija pozdrav. Znači, šta sam teo da kažem? Ja ne smem da idem u grad sa Vicuštanom. On ti je najveći influencer. Njega svi znaju, brate. Znači, ovo ti je najveća glava, on je najpopularniji čovjek. Znači, ja neću sa njim samo zbog toga da se družim. Mnogo popularan dečko. Hajde čašu Belvedere, hoćete ljudi Belvedere, a? Da popijemo čašu Belvedere, a napiću se. Inače, ako ste gledali početak streama, rekao sam da ne pijem od ponedeljka pravim, znači ovaj ponedeljak, kad to dođe, čekaj. Ponedeljak 19. Prestajem da pijem mjesec dana, znači mjesec dana neću ni u streamu piti ni van streama. Hoću malo da se smirim. Hvala ti puno, Hera. A Vicuštan bi bio najstresniji da je stalo ovo na usta. On se smorio kad je vidio ovdje. I evo ga moj brat Goldenito, ljubi ga Batonga! Ljudi, Goldenito je možda i najveći šmeker isto. Znači i on, ja s njime kad idem u grad, ju brate, samo slike neke traže od njega. A gle Goldi, gle ga brat moj, znači on toliko uzbuđen, znači on gleda gdje će biti ovaj poljevac, znači brat. Gle. A se smorio moj brat, niko nije usta cefno, ali ima usta, čekaj, Barbie Afrika, jesi ti radila usta kod Kineza? Šta jo, kog su ovo usta? Barbijeva usta, mnogo GG, možda bude nešto sa njom, ali niko neće znati. Brate, gle usta, jesi radila? Tu će Simi da ljubi. Šans, neću. Zezam se, ljudi, ne volim ja. Barbie Afrika meni je odvratna. Šans, ne, pozdrav za Barbie Afriku. Dobra je Kijeva od Barbie Afrike. Kao žena. Upoznan sam je. A kako to ljubiš? Ko piliće? Ko da je pile pa je tako ljubiš? Pogledaj kako ljubi Goldenito u obraz. Kao, znaš, loše, vrati, nije to pile. Dragan Spasić, hvala na Sky. Al medik, ljudi, udarite svi subscribe. Aj, bre, ljubi vas, brati. Kako ljubi, ko pile? Kjevica je stvarno dobra od Barbie Afrike, uf kako je dobra brate, uf, mislim kao žena, idi brate, ja se prepalim, ja pao u nesvijest kad sam je vidio. Ko je ovo budala brate, majke ti, kako su ove budale ljudi? Biti svi stresni, a što nisam ja bio tu? Slušaj, ali sad ozbiljno, ne smrdam se, da je stalo ovdje, da sam ja bio i da je stalo na čelo, ja bih poljubio usta, šta ne, si lud. Znači, niko neće usta, brate, jebi ga. Lajkno, ljudi, stream, idemo, 7000 lajkova, niste loši danas. Jel'o, Anja, bla? To mi je bivša devojka. Devojka. Sad će mi baka prasa prozivati. Sad će tužan snimak, nešto.
Šta je ovo? Na šta liči ovaj Bogdan Lalović? Gle ovo! Šta je ovo? Guska? A šta je Anja Bla videla u Baki? Ajde ću. Šta, sveki pozdrav za Baku, nemoj me moment te hejtovati, brate. Sad si ti trenutno najjači YouTuber. I uvek si bio, brate. Mama, nisi smotan, šta lupaš, bre? Mama, nisi smotana, šta lupaš, bre? Sad će nam upadne ovaj televizor. Gle sad. Gle. Aj, molim te, molim te, Bože. Okej! Simi. Aleksić, hvala puno na 10 evra, kaže, pozdrav iz Beča. Brate moj, hvala ti puno, veliki pozdrav za Beč. Ljudi, koliko sam ja dobio subscribera danas, na čemu to? Ko se sad subscribe na kanal? Znači, ko sad udari subscribe na kanal, dobija pozdrav, može ljudi moji? A ste kraljevi jebote, koliko subova sam dobio. Ček samo da stavim ovaj display. Jel vidite sabove, ljudi moji? Hvala ti puno, brate. Šta je ovo? Jebo me policajac. Zbog njega sam mogu otići u zatvor, brate. Ja sam mogu da odem ljudi u zatvor zbog policajca klip. Zamisli to. 10 dana u zatvoru. Ja bih voleo. Iskreno, ja sam tamo rekao, kad sam davao izjavu, ja sam rekao, daj ubacite me u zatvor da napravim kontent. 24 sata u zatvoru. Jedem salamu. Pipi. Mama, nisam smatram što lupaš, bre. Hvala ti puno, Aleksa, sam 10 evra. Ljudi, ko subscribe da me pozdrav. Pogledajte kako rastu subi, ko ludi. 7000 lajka, hvala puno. To bre, hvala ti Bože. Nije moglo veće bolje da mi krene. Znaš koliko mi je drago što se ovo desilo, majke. Sve su made in Bosnija! A čekaj, što su ovo uradili? Mislim, još bolje. Oni su, jesu ovo su branje cigare? Dobro, i šta uzeli su, bacili su, izgazili? Respekt, brate. Mislim, ono... Okej. Čoveka udario voz 20. aprila 2009. godine, rip. Ovo smijem da gledam... Valjda mi neće YouTube sakcionisati. Aj, molim te. Šalim se. Lava. Ljudi, pogled kako rastu subovi! Ovo, majke mi, nema niko Adšo Spida! Pogled ovo, brate! 386! Mi ćemo biti na 265 danas. Koji ste kraljevi, hvala, ko se subscribe, dobro pozdrav. Hvala na subscribe, ko se subscribe, Boris Mirković, Stefan Stajone, Sony, Bebek, hvala na subscribe. Okej, volim ovaj način motanja palačinke. Ej, ljudi, znate kako se stavlja, znači, recite mi iskreno u komentarima. Znači, gledaj sad, dve opcije. Znači, kad pravite palačinku i mažete je. Znači, ovo je palačinka. Da li mažete ovdje Nutellu, znači u sredinu Nutellu mažete, i onda preklapate, i onda preklopite, ili mažete... Kako se maže beše, brate? Ili svuda? Kako mažete, jebote? Ja ne znam. Ne, ja ovako nikad nisam. Nisam nikad ovako. Boga mi. Ne, fuj. Ovo je mnogo slatko, a? Svuda mažete, ne ze. Pa to je mnogo, brate, slatko onda. Nemojte, ljudi, to da radite. Možete imati probleme sa dijasporom. Ozbiljno vam kažem. Namažite samo u sredinu i čao, brate, nemoj puno da bude slatko. I onda kasnije kad si mi bolestan sam pali stream da ozdravim, mislim, nemoj to. Kaže, motanje buksne, tako je, brate. Podržavam. Lajkite, ljudi, stream! Idemo na 8000 lajkova što pre, bre! Što pre! Želim to kolido, kolico koledo, a motanana! Kako dobra pesma, ljudi moji! Nikad nisam ovako jeo. Ali lepo izgleda, iskreno, jako lepo izgleda. I nema praznih okrajaka. A ja volim da bude na početku prazno, brate. Znaš, i onda dobiješ, onda jedva čekaš tu sredinu. Ovo kad uzmeš odmah i odmah uzmeš slatko, nije to, brate. Treba da se uželiš malo, znaš. Frank, hvala nas kraj, ljudi, koliko rastu suboj, on ima ni kod bake sepre. Danas kad smo došli u hotelu na recepciji, smo rekli... Šta ste rekli? Za nas, muzičare, muzikante. Za vas, autotunere raspale. Mora malo ljudi hejte. Ako dovedemo neke devojke i nešto, moram da doplatimo 70 evra po osobi. Iz tog razloga večeras... Žene su smešne. Šta je ovo? A, ovi se žvale, GG. Lajkite ljudi u stream, ajmo na 8k lajka. Suljo Mešić, hvala na skrabu. Ko se subscribe da bi je pozdrav? Muž kreće na posao i kaže ženi. Turba, puna, bombom ne nam... Moj brat! Moj brat! Moj brat!
Aleksić, hvala na 10 evra. E, alo, bidi bol! A, u, brate, otkad to nisam rekao? Otkad ni... E, alo, bidi bol! Ala, ljudi, to je dobra fora bila, realno. Aleksić, hvala na 10 evra. Muž kreće na posao i kaže ženi, šta joj kaže? Lako je tebi, ti sediš kod kuće sa decom da mogu bar jedan dan tako. Dobro? Ovo je copyright muzika, ja mislim. Lako je tebi, dobro? Dobro, devojka, ima potencijal da možda bude dobra. Žena ceo dan. Kuva, dobro. Širi veš, pa to je lako. Ja buras, kad spremam sebi kući hranu, ja budem najsrećniji. Meni kuvanje uopšte ne predstavlja kao da je nešto teško, realno. Marko, moj brat, bre! Moj brat, bre! Marko, moj brat, bre! Jer Max, liči sa TV ekrana, svi znaju za nas! Moj brat, bre! Fak, diabe! Brat. Marko, dovi na 20 evra, gde je brat ludi? Gde si, brate moj, ljubi ga brat Hrvat. Znaš koliko ja valim tog brata, respekt za mog brata. Hvala Marko puno na 20 evra, ljubite brat, živi bio 300 godina. Mislim, malo manje. Hvala puno, brate. Beki CSGO, hvala na 2 evra, volim te. Pozdrav, brate, hvala ti na 2 evra. Dobro, suči. E, brate, provalio sam, ja sam prije mrzio da perem sudove. Mislim, nikad nisam ni prao sudove, ono, to mi je bilo nešto najgore da perem sudove, brate. Ono, budu ti ruke nekako, ono, žgoljave. Moraš da pipaš jogurt koji je hleb, onako, jo, brate, pranje sudova po meni najgori posao. Ali sam prao, skoro sam prao sudove, brate. Prao sam i na moru, prao sam i kod kuće nešto. Rekao, aj malo da pomognem mojima. Nije loše, zanimljivo je jebote, led. I budeš srećen kad opereš sudove. Nekako kao, učinio si neko dobro delo. nije toliko ono strašno prati sudove. Ja sam mislio da je to baš ono slom. Žene cijel dan, dobro, iskreno ne kažem, žene, brate, respekt, i treba respektovati, ali ovo uopšte nije, šta, kuvaš ručak, to je, brate, sreća, šta, ovo isto, ja isto perem veš mašinu kod mene, i to nije, ništa ovdje nije teško, majke mi, možda samo sa decom se smara malo, ali to je, kerove daje, granule daje sinovima, what the fuck. Lajkite ljudi stream, sad ću omegle, ljudi, aj, ljubim vas brat, znam zašto vam kažem, sad ću omegle, za par minuta. Moj brat bre, moj brat bre, srce pomjeno na pola, da je društvo, oko, oka, stola, popa, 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 popa. Malo red kula, da me tigne, puno vas te, da me sutra stigne, i pekne kuće, da ne krše kuće, noće da se ostane. Marko, moj brat, donira 50 eura, voli te, brate, brate, hvala ti puno, daće Bog da se jednom upoznamo. Znači, ljudi, Marko je pre streamovao na YouTube-u, sećam se, imao je potencijal jako veliki, ne znam što je prestao da streamuje. Možda se neko i seća Marka, Marco. Hvala ti puno, brate, na 50 eura, čovjek ušao u lovu, jebote. Hvala ti puno, legendo, 50 eura, respekt, opasna cifra, iskreno. Hvala ti puno, brate, na 50 eura. I, tamo sam na rezervi, moram da sipam gorivo. Eto, šta priča. Ništa, hvala na Skype, Mako Fishing, ljudi, evo još par minuta i do megle, nemojte odmah da hejtujete. Ja, kako ću izgledati 17 godina, rešila trend. Hajde imamo kako izgleda. Udarite subscribe. Ovo je copyright pesma. Vidimo kako će, znači ona je bila beba, dobro. Luka Jurkić, hvala na 10 kuna poz. Okej. Okej. A kde imamo ovde? Pa, brate, lepa devojka, ne mogu reći. Ali mislim da puno... Jesu on neki filter ili šta? Lepa. Da. Dobro je. Ali čemu cringe ovo? Šta je ovo? Cigare? Like ti ljudi stream. Pirin test. Svi mi fake. Svi mi slika sneta bre, šta je ovo? Fake slika. Pirin test. Slike su ti Pinterest. Sim, imam 15 godina. To je fake. Aha, dobro.
Ne. Jaj, nemojte me hejtati. Glup sam nekad malo, jebih. Ovo može tako, svi s ovim. Dobro, ovo može svako. Tu je prelako. Dobro. I sad certni dog i style i džiri. To. Dobro. Evo, ovako. Okej. Šta? Malo. Ne zve. Da ti silaš mi pape. Gledaj da si se... E, ne biću te, znači iskušam. Ne zve, ovo je dobro majke mi. Ovo je brutalno. Ovo moram ja da probam na nekoj babi. Ljudi, like history, stvarno. Pa ko me je dobio? Otvaranje inhalatora. Isprobamo TikTok tetoviranje trend. Sad će ljudi omegle, nemojte hejtati. Znaš koliko volim da gledam TikTok, nemojte mi hejtati. Banana! Sweetland, hvala puno, na 5 era primjer ti daj mi. Turba! Bobomljena gulja! Kofe puška! Futok od grad! Bolje TikTok ko mi dosada. Biće Nikola Mitrović, biće humanitarnih, razmišljam sve, moram da vidim i sa PayPalom i sa svime, brate. Marko, 10 evra, doći ja po tebi u Srbiju, jebi ga, radi se, hvala Bogu, pa je dobra lova. Ljubite, brate, javi mi na Instagramu koji si posao našao, brate, zanima me iskreno. Ljubite, brate, Marko, hvala ti puno na 10 evra, kad dođeš u Srbiju, obavezno dođemo na sarmu neku. Dobro, ovo me ne zanima. Hvala ti puno, brate, na donaciju. Ona kad si bolesna i onda ti dečko kuva. A mala kineskinja, ljudi, je li ona dobra devojka? Vi ga obudova. Šalim se, jaki pozdrav. Rekla sam drugarima da dođu u 8, dobro? Svi bi smorio megle. Smorio ovaj TikTok. Pršu bi. Mina i Nina ovdje su iz dva dana. Mata. Ne se. Kako ti? Znaš da je umrla kraljica? Karli? Joj, naša djeca, nigde ništa nisam pročitala. Ma kraljica je umrla, bre, kraljica. Dobro. Kabiram koja kraljica? Lepa brena, kraljica, čoveče, kraljica. Ne smarajte. 70 slojeva rumenila. Okej, hajmo. Sloj prvi. Dobro, da vidimo kako si gledat sa 70% slo... De? Pa nisi ti puno stavila, šta je ovo? Kao 70 stavila i ovako izgleda, ovako izgleda. Laže bre. Ljudi, like to stream, sad, evo, stvar, hoćete da se dogovorimo jednom nešto. Sad stvar, lepo da se dogovorimo. Do 30... 4, 5, 6... Do 37 omegle, može? Do 37 TikTok i onda idemo omegle, ljubim vas brate, jel može? Do 37. Evo, 100%. Pošto u Beogradu nekih 20 stepeni dobro, znači da narednih dana neću koristiti klimu ni za grejanje ni za hlađenje i da dobro. Ovom prilika da se popnem na garnituru i dobro. Da otvorim klimu, dobro. Da bih skinula filtere, dobro. Neće oni mene da... Ma ko čisti te filtere? Ja nikad nisam očistio te filtere. Good sa YouTube, hvala ti puno, brate, na 5 kona živio, brate moji. Još 300 lajka do 8000, može ljudi moji? Pljačkaju moje slavice, da to mogu sama. Dobro. Desni paleri. Ale, prljavo je. Vodimo se na mesto gdje su se sastajali kraljica Elizabeta i Josip Broz Tito. Mesto koje ću vam danas pokazati... U fazonu hoću pregleda. Hoćemo na spoljem? Beži bre. Ako ti ikada se rase, padne u dvorište neka stvar do koje sad više ne možeš jer nemaš pristup u to dvorište, ovo ti je način na koji možeš vratiti to jest upecat. Udicu spusti što bliže toj stvari i ti lijevo desno. Pa ovo ne bi radio, nema šanse. Pre bi skočio pa uzao neko. Ne, pre bi se spustio onako, brate, lagano. Cijel život se mučim sa kilogramima, imam prekomernu kilažu. Dobro, šta ima veze? Čekaj da vidimo kako je devojka u duši. Do, dobro, realno je dobra. Tužna pesma. Dobro, ajde vidimo, u čemu je fora? Dobro. Probala sam sve dijete, išla sam u teretanu, ali nažalost i to što bih smršala ubrzo, bih se ponovo ugojila. Dobro. Dobro, da, jebi ga, malo je krupnija. Konačno sam odlučila da odem na operaciju želuca, ne to! Otišla sam u Novi Sad na prvu konsultaciju kod doktora. Nemoj operisati želudac, brate. A može se smršati, brate. Može, brate. A 100%, brate, veruj mi da može.
Samo treba da prestanu da jedu nezdravu hranu i da smanje, i to je, kakav teretana, brate. Dobro. Guco, hvala na 5 kuna. Treba imati motivaciju da smršaš, brate. Darko Lazić, ajde, i šta si radila onda? Ajde, imamo. U Novi Sad na trs... Ovo je bila moja reakcija kad sam izmerila i shvatila koliko sam zapravo imala kilo. Sigurno se 3 godine nisam merila. A čemu plakanje, brate? Javi mi se na Instagram, ja ću te izdepilirati. Doktor mi odmah rekao da moram da počnem sa tečnom dijetom da bih ušla u proces operaciju. Nemoj se operisati, lutko, daj da vidimo dalje. Uspjela sam da smršam 10 kila pre operacije, koliko mi je rekao doktor. Pa viš da možeš! Viš da može! 10 po 10, ne možeš odmah smršati, jebote led. Ono hoće preko noći da smrša. Idi, brate. Jer sam plašila da me odbio, a ovdje sam krenula u bolnicu, sutradan je bila operacija. Da vidimo da li je uspjela operacija. Uspjela sam da smršam dobro. Da, realno. Za divno čudo nisam bila uplašena, samo sam jedva čekala da... Ajoj, operacija želuca, brate. Au, brate. Nije to lako, ljudi moji. Treba imat muda. Dan posle operacije imala sam blage bolove i temperaturu, ali sam uspjela da ustanem i šetam, sve mi je bilo čudno, a pogotovo što ne osjećam glad. Au, brate. Pa ja bi pre bio debeo nego da mi se skrati želudac i ne mogu da jedem koliko sam ko pre jeo. Iskreno. Mislim, no hate, svako imam sve život. Dobro, idemo na kraju, šta je bilo? Je li imala neki problem, možda neke posljedice? Dan posle operacije imala sam blage bolove i temperaturu, ali sam uspjela da... Ha, puno obraćena donacija, sad ću čitati. I uspjela sam da ustanem i šetam, sve mi je bilo čudno, pogotovo što ne osjećam glad. Dobro, pa to sam pročitao već. Evo, sad ćemo četati da završimo TikTok ovaj. Dobro, lutko, i? A daj, nisi trebala ići na operaciju, brate. Misliš da je to zdravo? Nakon 2 dana sam otišla kuća, a rane me skoro i nisu bolele. Svaka čast, respekt. Iskreno. Vidiš te smršala, jebote. Ukupno do sada minus to, i još toliko mi fali do cilja. A mogla si sve to bez operacije? Ljudi, ako ste debeli, mislim, izvinjavam se, ako ste malo gojazni i osjećate se tužno i depresivno zbog toga, nemojte, ljudi moji, sve se to može da rešiti. Kasnije ćete biti sretni što ste to rešili. Moj savjet kako smršati. Mislim, nikad ja nisam bio debeo, ali ono. Ali mislim da, brate, samo treba da izbaciš nezdravu hranu i da što manje jedeš, brate. Jebi ga, gladuj. Gladuj naredno 2-3 mjeseca, ono. Kako u Kubi, brate? Kako u Africi, brate? Naš, u Africi su deca naučena da ne jedu svaki dan. Ali su, naš, ono. Samo prestani jesti nezdravo, jedi malo neke supice sa jarcima i to je to, brate. Može se sve, brate, ono, smršati. Nego kaki, nemojte ići na operaciju želuca, ljudi, to uopšte nije zdravo, možete umreti od toga. Iskreno vam kažem, čuo sam. Gaber, hvala na 2 evra, primjerite, dajem Remice, hvala na 3 evra, pošalji Riki. Riki na spavanje, Batina Bot, BGD, 2 evra, reakcije, follow, na moj, zove se, pozdrav, brate, hvala ti na 2 evra, Gucu, YouTube, hvala na 5 kuna, ljudi, hvala puno na donacijama. Mislim da možemo da krenemo na Omegle. E, me razumete o čemu pričam? Koji je u Kubi? Na Kubi, brate, jedu danas, sutra ne jedu. Preko, naš, navikli su tako, jebi ga, nemaju para. U Kubi ti je prosječna plata 30 evra. Ja kao se znam. Ne, stvarno, u Kubi su ti plate 30 evra, a hleb ti košta 1 euro. Pa ti vidi. Ne, puno, ona nema, nije imala motivaciju da smrša, hoće da skrati želudac, mislim. Like to ljudi stream, evo ga! Kriće Omegle, teli ste, dobili ste ono što ste hteli. Čaj, pustimo da se mo... Znači, joj, brate. Dobro, Pera mi je dobro šišao. Veliki pozdrav za brata Peru. Pera, na klicu, najbolji frizer. Like ti ljudi, stream, obavezno. Kaže, ti mi znaš nešto. Brate, nije nego sam pričao sa čovekom koji je... bio na Kubi mjesec dana. I pričao mi je, brate, da su tamo plate 30 evra. Pa, brate, šta ti misliš? Ja ništa ne znam. Znaš koliko sam ja pametan u real life-u? Ja sam skoro merio IQ, bio mi oko 45. Šta misliš da je to malo? To je za prosječnog čoveka jako dobro. Ajde ljudi stream, samo malo da se hajpujem, hoćemo košulju ili ne? Kaže, vrati one lokne, brate. Ne zve. Da vratimo, a? Kići, hvala na 17 kuna. Au, au, u, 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 u. Au, au, u, u, u. Ćao, baci pet! Ćao, baci pet. To je magija, užaci mi je get. Znača pesma, stopa. Demoni sviraju, mozak mi skalpiraju. Svi srce, braćo! Vodu kad skapiraju, da mene nerviraju. Svi kopiraju,
Jel dobra kamera, ljudi? Pišite komentare da je dobra kamera i nemojte hejtovati što puštam muziku, hoću da se hajpem. Moram malo da se hajpem, brate. Inače, ljudi, ko nije pogledao, znači, obavezno, znači, Simi kanal, ko nije pogledao, Simi nazvao Maminja nakon što ga je napala grupa momaka. Obavezno, ljudi, Simi kanal i snimio sam novi klip, izbacio sam, znači, sa Geđom Football. Brutalan klip, ne znam kako nije u trendingu, ali jebi ga. Tako da, eto, ljudi, to je to, hajde. Ajde! Evo, još sekunda, se hajpem i krećemo. Svi kopiraju! Belvedere uskoro! Uskoro Belvedere! Kolači, ljudi! Ocenite kolače od 1 do 10! Ja pravio! Pogledaj! Ovo treba znati, Batonga! Zeza me kamera, jedemo! To je to, krećemo, mislim da je dosta bilo muzike, realno, da se nalažemo. Suvo, Dringa, pozdravite Vasilije. Ljudi, možemo da krenemo polako, znači možda ću i promijeniti majicu zašto stvarno vruće, ali idemo, znači idemo, ljudi moji, ste mi normalni. Kleci, hvala na 17 kuna, Rudo, hvala na 5 kuna, Lazar Cojkić, jebote koliko donacija, nekad i ne pročitam sve. 250 dinara, kako ste, dobro je. Ajme, Hrvatska najbolja država, brate, realno. Like, opa, čao devojko, ovo je Srbija. Like, ljudi, stream, ajmo, brate, čao, ste normalni. I Makedonija, pa meni na Balkanu je Makedonija najbolja država. Ali nikad nisam našao neku devojku iz Makedonije, to me nervira. Gdje si Batonga? Idemo ljudi da nađemo neku devojku koju se ne plavi kiši! Simi, aj makneš za screen. Ćao! Simi! Gdje si Batonga? Armani! Nije Armani, Nike. Izvini, molim te, Kidaro. Šta ima? Ništa. Dobro i? Kako život? Dobro je, kako kod tebe život, brate moj? Odliš. Što si takav gaser, a? A? Što si takav gaser? Auš. Jesi se ti tuko nekad? A? Jesi se tuko nekad? Da. I? Evo im se. Kako se tučeš, kako pričaš klincima da se tučeš sa Fortnite? A? Kako se tučeš sa Fortnite-om, reci mi, kako kart? Što? Mali, nemoj da se kučeš mnogo, reci mi kako se tučeš. Što kako se tuče? Pa kako, koji kart staviš, ajde, objasni mi. Jedna će da ide pod bradu, a jedna gore. Aj, spusti kako... Inače sam prva kod igom sobom izno. GG, brate. Ovo treba da me nauči kako se tu tuči. Dobro, Kidaro, smatraš za sebe da si Kidara, iskreno? Onako, otprilike, 0-7. Dobro, šalim se malo, dobro si dečko, ali mislim da će ovaj za 3-4 godine ubiti nekog. Ja. Imaš potencijal da budeš mafijaš? Ja imam potencijal. Mislim, narkoman. Narkoman? A, zezam se, Batonga. Ti si moj brat, ti ćeš biti programer. U IT i školi. Tako je. Ti ćeš biti ekstra, vozit ćeš autobus. Šalim se, Batonga, ljubite brat, volite brat, čujemo se neki drugi put i nadam se uskoro si vidimo. Ja sam ti donirao, ako ne znam. Ne seri. Jesam. Kad si donirao? Onaj kad si prvi put skupio za Mercedes. Kako si se zvao, koji nik? Nemam pojma, brad. Da nazvam tako ne. 300 evra si mi donirao. Ne 300 evra. Kako si mi donirao? 150. 150 evra si mi donirao. Da. Lažeš. Ozbiljno. Onaj kad si prvi put skupio za Mercedes. Odakle ti si uzao od roditelja karticu? Kakav si debil? Ne. Šalim se, ja ga vređam, on donirao. Ja skupljam svoju. Čekaj, 150 evra si mi donirao, kako si zaradio te pare? No hate. Pa ja, kripto. Kripto? TKD Investing. Jebote, TKD Investing, daj zapaliću tu firmu. Spusti kameru. Ha? Aj, spusti kameru da te vidim cijelog šta se slamaš. Što ne? Ček, donirao si mi 150 evra. Mhm. Kako si zaradio, preko? Tako da investim. Ček, koliko košta njihova članarina? 30 evra. Čačak, bre, čačak. I reci mi, je li Bitcoin ide gori ili dole? Dole. Ne seri, kako on zna? Koliko imaš u kripto pare? U kripto? Pa dobro, to je prijao. Šta kaš? To nikad ne smiješ da kažeš. Aj, mogu da pogodim, otprilike. Aj. Imaš 5000 evra u kriptu. Manje, malo. 4000? 3. Aj, doniraj mi 5 dolara. Aj, molim te. Dobro, hoću. Aj, odmah doniraj, dvim čisto da li cepaš čačak. A ne mogu sad da izađem iz ovaj deo? Možeš na kompu, doniraj mi 5 dolara, ja ću tebi donirati. A nisam na kompu. Slušaj, ti meni doniraš 5 dolara, ja tebi doniram 10. Kakav čačak, 3000 ima u kripto. A ne, respekt. Koji razred? Ja. Da. Pa sad sam prvi. Bravo, mali, zarađuju dobre pare. I koliko mesečno zaradiš?
A, ne znam. Kako ga? Otprilike, koliko ti je mesečna zarada? Ovisi kako se rada radi. Pa jel zaradiš 1000 evra mesečno? Ne. 500? Ha? Koliko zaradiš mesečno para? Pa ne, ovim mesečno. Jel zaradiš 500 evra? Kako kad, drugačije. 500 evra, jel zaradiš neka 500? 150. 150 evra mesečno, nije loše za malog klinca, respekt, brate. Jel imaš auto, jesi kupio auto neki sebi? A što se smeš, brate moje, ti meni zajebaš. A nisam. Jel planiraš uskoro auto da kupiš? Ne. A šta tvoji roditelji kažu što ti zarađaš tako lepe pare internetu? Ništa. Boli ho, a? Mm. Cobre. Cepa čačak. Ljudi, jel cepa čačak, šta mislite? Cepa, cepa. Cepa čačak, lažeš za sve, a? Ne, stvarno. Ne ozbiljno. Koju aplikaciju koristiš za kripto? Za kripto ne koristiš aplikaciju, Binance. Bro. Buy Bitcoin and sell balance. Kidar je bolje... ništa, brat, ajde doniraj mi sad pa da zarađam. Aj, morat, svi. Ajde, sad će vidjeti da donira, brat. Ne znam, možda i nije čačak. A ko je to majica? Aj, boj, aj. Gde se, brate moj, šta ima? Gde si, burazir, kakav ti to duks, šta tu piše? No, ništa, to se kupio na pijacu. A šta mu to znači, aj, boj, aj? Ma, ništa, pa to sam sam nešto zašito i gotovo. Dobre, brate. Pa to te ja pitam, Bibi. Brate moj. Ljudi, desi Mulane Devito. Ljudi, još 1800 lajkova do 10.000. Udarite lajk, ljudi, udarite lajk. Aj, brate, samo malo, evo. Da li je dobra ovako frizura ili da puštam onako? Da puštam onako. A, može. Veruj mi, bit će ti bolje. No problem, bro. Ajde, čujemo se, no problem, bro. Ajde, bok. Ajde, bok. Lajkite, ljudi, stream 1000. Da, evo, da je sve. Ko je to? Ko je to, bre? Kako ne znaš ko je Simi? Alo, deco! Stigo Bojko Akić! Stigo Bole! Šta ima, ljudi? Ajde, bre, vrište mi to. Hoću da pričam sa nekim normalno. Lajkite, ljudi, stream. Ako bude deska lajka, odmah next. Odmah next. Ako odmah bude deska lajka, odmah, znači odmah. Ona tela je da promenimo svijet! Ej, seks kombinacije, zadržite tamo negdje. Oni se cijepaju tu, brate. Stiga Bojanka Vakić, bole! Ljudi, lajkite stream. Smash. Smash. Ćao, devojke! Ćao! Oh my god! Koje ste godište, devojke? Koje ste godište? Tiksica! Tiksica! Ne, kurac, sviti. Izvinjam se, ljudi, što psujem, jebi ga, dosta ovdje ima momaka koji ga... Ćao, devojko, kako si? Danas sam teo da se upoznam neku devojku, da li mogu s tobom da se upoznam, možda čak i da se vidim da jedemo sarmu zajedno. Spusti mi kameru da te vidim. Da. Koje si godište? Koje si godište? Čuješ li? Izvinjam se, majke, mi jao sam danas pice dve. Mađarice. Šta radiš, devojko? O, jebi se. Jebi se sam. Lajkite ljudi stream, stvarno lajkite stream, 8400, stvarno malo lajkova, stvarno niste u redu, brate, znači niko neće da lajkuje stream, meni to puno znači, meni jedan lajk donese 10 evra. Primjer vam dajem. Simi, da se sećam, lajkite ljudi stream, Simi, kad... Ajde da vidimo što ima u Hrvatskoj, da li ima neka debela devojka za Bojana Škovakića? Ljudi, znate koliko ja volim debele devojke? A ne, dosta vas misli da se ja zajebam. Ja volim kad je žensko onako popunjeno. Kad je debela, kad ima podvara koja. Tiksica! Ajde bre, smarati me. Mislim, veliki pozdrav za fanove, ali hoću, brad. Ćao, srce, kako si, ljubim ruku. Hello, hello, girls. How are you? Today my birthday day. Oh, Payax, thank you for $3,000 for Bitcoin. Thank you so much. Mrš, jebem ti mater, u pičku, ono raspalo. Izvijem se. Uf, opasno. Hello, girl. Do you want I show my dick, okay? No problem. My dick is very slip now. Uuu, ovo je neki fake. Please smile, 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 smile! Da vidim da li je fake. Smile! Dobre, nije fake, super. Okay, girl, where are you from? Do you speak English? Okay, no problem. How old are you? What? How old are you? 17. Da li rizikovati zatvor na 10 dana? Rizikovat ću, ne veze. Ovaj, girl! A neću, a hoću. Girl!
kan Božo. Girl, how old fat? How old kg? Ona spava. Ona se zadovoljava. Hey, hello, why you sleep? Yes, Do you have a boyfriend? You're so funny. Lepe zubima, iskreno. Dobri su zubima. Lepe zubima, iskreno. Pička ti materina. Jebe ti. Evo ga, vrijeme, beži ga se nas. Evo ga, opet. E, kakav to glas? Što glas? Sa ranama, po kafanama, karnevan! Čitat ću kasnije donacije. A sam se fura. Ali se ljubiš po pišci? Ne. To je pošalji. Svi mi daj, sakra mu daj, ovo je lepa. Primjer ti daj. E, ne znam da je smartwatch, majke. Mešo. Ma šta? E, daj mi ono što priča ko robot. Ko priča ko robot? Ja ne pričam ko robot. E, ova, ajde, ova, muđa obrve. Nek priča ona, samo reci mi nešto. Ne, ja sam svi obrve moraju. Kako pri... Dobre, beš. Desi batonga, ljubite brat, dobra stolica, ljubite brat. Sad će da me proziva, da me psuje. Ovo je hater, 100%. Ovo je 100% hater, 100%. Desi batonga, šalim se, ovo je dobar dečko. Šta ima batonga, jesi dobar? Ne čuješ se, ljubite brat, veruj mi, nešto si sjebao. Nikakav problem, ja ću da sačekam. Za tebi prst u dupe. Šta ima batonga? Ništa, kod tebe. Šta radiš, što nisi negdje van kad sa nekom devojkom? Bio sam do prije pol sata, kunem se. Kune, on se kune. A gdje si bio? Ti... Šta si radio napolje? Sin. A mi sin ovo lika. Bajke, ljubi stream, sad ću pročitati donacije, izvinjam se. Samo hoću da nađem prvo nekog zanimljivu devojku, razumiješ? To isto odmah ću pročitati. Milane, hvala na storiju, daj tu bugarsku pesmu nama prije. E, Paja, hvala na 5 evra, šalju loš mi mene na spanje. Loš mi na spavanje i Paja X na spanje. Čodan, džn, 3 evra, Pajak, spičko, cijepa, čačak, 5 evra. Evo, Pajak, 3 evra, cimio, plodi me. Hvala puno, braću, na donacijama, ljubi vas, brat. Znači, ljudi, stavio sam do novi donation goal. Jebi ga, jebi ga. I... Ovih dana novi video, znači sutra, inače juče izašao novi klip ko nije pogledao, pogledajte obavezno, jako dobro video, top 11. Hello, okay, for first, today my birthday, okay, no problem. I'm drinking now, very, very psycho, very, loco. Okay, how old are you, girl? Ovo je opasno, mislim za... I'm 18. Kako? Repeat. 18. Vaš ulog je, molim. 18! It's good for me. I'm 24. Yeah. Ajde, moram malo da se ufuram. What's up, girl? Možeš brojem tamo, bre. Debela. De, brat, Benny Kulin. Milan Dijek, hvala na sudira, brate moji. Hvala puno ljudi na donacijama. Uf, opasna je ova za s i za sve. Mislim, za stiropor. Šta ima, devojko? Kako si dobra jebota, a? Ja nju pitam. Imaš dobre zube. Od 1 do 10, 8. Od 1 do 10, 8. Ovo ti ne treba, znači ta bubuljica, istijedi to. To ne... Zašto? Zašto si ti to stavila? Aj, ženo, daj mi ženski mozak. Šta ćeš ti dobiti s time? Pa lijepo je. Bukvalno... Čisto ovako vizualno je lijepo. Ne možeš reći da nije. Odvratno, pogotovo ona nos, šta, jel čačkaš nos s tim, ne razumijem. Ajme. Šta ajme? Sigurno. Devojko, ti imaš problem sa mnom? Sans, ti si mnogo lepa devojka. Ne, jako si lepa devojka i želeo bi možda čak da te poljubim u čelo. A neću usta, samo radi ovog piercinga. Vidi, ko zna šta će biti kad se vidimo? Odakle si? Da, od toga nekog tamo, revno, ko da će izma. Šta kažeš, Kvakiću? Šta da pitam, da li je nevina? Ajde, beži tamo, drug mi se tu napi u kući, bre majmun. Kvakiću, mrš tamo! Pite, šta da pitam? Jel nevina? A je, koji si gošte? Dve površne tinkorama, 96. 96? Ha? 2600. Oh, lažeš majku svoju! 2600! Laže ovo 100%! Ti si sekta! Nemoguće, aj snimi se cijelo, ma zezam se malo sam sa sobom. Aj, idi, pauk ti je tamo, čisto da vidim. Nemoguće da si 2600, 100%, to me nismo pričali.
Primjer ti da, ona gola, ju, ima i mrave. Isuse Bog! Još ima crne nokte, ovo je neka opasna, brate. Mislim za loše. Aj, jo, još ja nju pito za s... Jo, policiju u Zagrebu ćemo ubiti. Odakle si? Odakle si? Za Splita, iz Splita, a ti? Ja sam iz Niša. Aha, super. Jebo, mamo, ona 2600, laže. Lažeš da si 2600. Ne, ne lažem, neću osobno. Neću osobno, ili imaš dečka? Nemam. Si mi pitao u sekti? Ne. Ajde, Kvakiću, nije u sekti, ne pričaj to. Moj drug, šans. Ne, devojko, stvarno imaš potencijal da budeš opasna zmija? Pa jesam zmija. Jesi? Pa kod dračim, tako i jesam. Ja znaš da kuvaš? Da. A? Da, ljubote. E, puši cigare? Sve. Ne, evo, prestala sam, ne pušim više. Ili imaš dečka? Al, stvarno. Ili imaš dečka? Pitam za dečka. Osobno. A? Nemam dečka. Ju, brate, mnogo je mlada u pičkom. A koliko ti imaš godina? Koliko tu godina? Pa gledajte, ti je 16. Ha? 16? Jebem ti. Koliko ti imaš? Ja imam 25, skoro, uskoro. Jo, mlada. U, brate, ja se usro. Reci joj da izbaci sisu. E, ajde, stvarno, seljačino, ajde, još te blokiram odmah, majmune jedan. Inače, hoćeš jasno nešto da ti kažem, ne onda se ljutiš. Aj, pogodi čime se bavim. Pogodi koji je moj posao. YouTube, svim. Ja trenutno streamam 7400 gledalci te gledali. Nije problem da ostane ovo. Si mi prelepa je, daj mi njen Instagram. Viš, hvala te ljudi. Hvala te ljudi. Nemam. Ćao. Aha, okej. Okay. Još bolje jebote. Laže da je 2600 nemoguće. Stvarno izgleda mnogo starije. Još ima mrave. Bog! A stavamo ove tri tiksice, jebo ih ja. Mislim, ne do Bog, još to pričam, Bože, izvini. Nego jebo Omi TV, brate, šta ubali? Omi TV ne sme ispod 18, brate. Šta je ovo samo deca na omegle, brate? Like ljudi stream. Jebo me mali mrav da me jebo. Uvek tanana, telo karneval, karneval! Vidi ga ovaj pačinko, jebem ga usta. Jesi sećate tog majmuna? Like ljudi stream. Like odvezno stream, majke mi. Mi stalno pričam, jebo mamu. Da. Šta ima, devojka, si dobro? Pa ne, ništa, ko te? Evo, bre, ja sad muvam neku devojku, izgleda dosta starije, znaš. Ja. I ona kaže da je 2600, a izgleda, znaš, koliko je stara. Ne znam šta da kažem. Kako ja da nađem neku stariju devojku? Ajde daj mi savjet. Gde da idem? Ne znam. I da idem po klubovima, normalne devojke izlaze ili klošarke? Pa, normalna djevojka, ne znam. Ozbiljno. A, ne znam. Dobro. E, čekaj, ja tebe nešto pitam. Meni je neko rekao da si ti na streamu rekao da sam ja tebe skipala jer ti meni nisi dao dovoljno pažnje. Meni je štekao internet onaj dan. Dobro, ne prave da se dete malo. Neću, moj mi se pa ispada da sam ja neka kurva sad ovdje. Kako to pričaš za sebe, bre? Nisi, what the f, brate, ne pričaj to, ajde, glupiraš se. Aj, čao! Aj, čao! Bože, dragi. E, opasne le. Bog! Hola, hola! Hola, hola! Good sis! Čujem sam sebe, ubiću vas, jebe vas usta! Hola, Darju! A jebem ih, HOMALDARJU! Dobro, pisat ću HOMALDARJU. Brate, čujem, a ona me skipa. Ona, jesi vidio kako ona skipa? Ona pomazi ekran, ovako. Kod njih ima to nešto kao, znaš, kao, jesi vidio? Nije kliknula da me skipa, nego ovako kao, pomazila laptop ili tablet ili telefon, ne znaš šta. Like, ljudi, stvarno nije u redu, jebate, koliko tih... Ona htjela... E, znaš kako sam zgotivio ovu pesmu, brate, iskreno. Lacku sreda. Brutalna pesma, brate. Tu sam pesmu jako zgotivio. Čuj sad ovo. A jebem ti, reklame svi hoće da zarađuju. Lajte ljudi stream! Gde si botonga? Pa namogu to. Marko Marković, hvala na subscribe. Ljudi, udarite like! Ne mogu da verujem da imaju...
Imam još 10.000 lajkova. Uf, jebote, lijepo. Opa, ovo je neki novi Beleder se pije. E, male, ja imam par, ja sam u lovi, vi nemate love, razumete? Vi ste za mene... Znaš, gde sam ja? Ja sam ovde i Ronaldo je ovde. A vi ste dole. Brate, ovo su neke opasne klinke koje se izbacuju sisi i svašta. To nije u redu, brate. Nije u redu to da radi. E, ova pesma nisam ja gospodinu. Čuj sam. Tima. Bila si mi sve pred vratima, ti moja najbolja, a sad idi tamo gdje si bila tuđa danima, porazi prepreke, gledam se svije, turba, puno, bom bom njena bulja, na glečku sad, BG lud grad. Mama bo hurakan, Range ova SVR, pored mene poginja, hoće fotku pozira. Kobra si ne stvarno, došla iz PMS-a! Mnogo dobra pesma, Devita, Devita uskoro spot. To čisto da znate, moram ga platit 5000 evra. Adi Talić, hvala na 10 evra, crni čerak najjači. E, iskreno crni čerak što stvarno majmuni najveći. Šalim se, veliki pozdrav, brate. Kako to? Hvala puno, brate, na 10 evra, stvarno nije u redu to toliko malo doniraš. Šalim se. Simi, gde si uzao pasulj što si cepao 24 sata u Mercedesu? Restoran, po meni, najbolja domaća hrana srpska, u Novom Sadu Plava Frajla. Znači, vidi, pasulj je, uzmi s kobasicama, vidi, ba ju, brate. I nije skup nešto, 600 nijara, mislim. Oooo, TikTok idiot! TikTok idiot! TikTok idiot! TikTok idiot! TikTok idiot! Kakve majmunke? Kakve majmunke? Hello, mrš, pičku, materinu. Beži bre. Dugo hrila, alkoholom lila godine. I nemoj tako da me gledaš. Mesec pun, klub je puna ja. Hello. Hello. I love all the mother. Do you want maybe with me meeting sponsorship? Do you have boyfriend? Половину поняла, но ты так быстро говорил, ничего не поняла. Do you speak English? No. How old are you? 16, free? No. Šta no, jebote, no? No. Šta no, wait. Sad da pitam na... Po-ruski govori уже, и все будет нормально. Ej, sisi, nemoj. Da li imaš dečka? Čekaj! Wait, no problem! Rusija? U tebe? U tebe este paren! Eho! U tebe je paren! Pušan! Kurac. Čekam nju, vikend god da mi je sreda. Boli što mu prošlo... Sad ide naći da! Čuza! Živi! Živi! Čekaj! Čekaj! Ona htjela je da obiđemo svijet! Živi! Čekaj! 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 Evo ga, okej. Policija! Najde! Čekaj, čekaj. E, imam jedno pitanje. Dobro, pa je. Može pozdrav u video, ovaj stream. Kako se zoveš? Borno. Pozdrav za Borno. Hvala. Nemoj, e, nemoj ti meni taj bok, ajde da pričamo malo, brate. Dobro, može još bolje. Šta ima Batonga? Pa ništa, kod tebe. Otišao sam, ljubite, brate, aj čao. Vidimo svet. Neće. Ćao, devojke! What the fuck, šta rade ove klinke? Jebate se, ljudi sve deca na megle. I onda vi mene hejtujete, Simi, brate! Te, brat! Vi mene onda hejtujete, Simi, brate, ono, u fazonu, oći ovaj klasu. Ne može, brate, ne mogu da nađem više neku devojku 2002-2003 na megle. Primjer ti dajem. Znaš, ono, da uskupim... Ju, sise se videla i to, brate, jako loše. Jako loše, sise, brate. Milan rekao, Ana, sodira, alo, Cokoliću, daj onu burgersku pesmu od malo pre. To je na membershipu, brate, ne mogu da se setim kako se zove pesma, brate. Gde si, Batonga? Ajde! Ljudi, koji ćemo držati? Pišite komentare koju držati da stavimo. Brzo, brzo, pišite komentare i prebacite stream na 10.000 lajkova! Nema pa još 10k! What the fuck? Ljudi, a da, stvarno. E! E! Ćao! Arma! Arma! Na spavanje! Na spavanje! Idi spavaj! Spava!
Neću. Onda meni neću. Može bre, klinko malo raspala. Šans, veliki pozdrav za... Ćao, devojko! U, brate, ova se oprala je lice, vidi se. Šta? Ja si... Ćao, ima devojko. Šta ima devojko? Ljubo, ja ću mi njega nešto. Stani. Bez mi. Šans, si dobra devojka. Nego mora da nađemo ona klinka, razumeš? Ne mogu ja s klinkom na pomoć. Kad sam ja ljudi s klinkom pričao nekom? Razumeš? Ja neću, brate, to. Ja nikad nisam pričao s nekom klinkom, razumeš? Opet ti jeboti, ti svaki dan omegle. Što ti radiš toliko na omegle? Ha, pa nisam svaki dan, dosta idem samo ovako petkom kad mi je dosadno malo. A što ne nađeš nekog dečka ovo ono, ili neke drugarice da šetate malo parkom ovo ono? Pa idemo, ali ja moram u 10 biti kući, da dođem kući, budem dosadno. Čekaj, roditelji 10, korona, final. Pa, ja nisam biti dugo van, moji smo ostroži. Dobre, dobre, takvi roditelji su najbolje, brate, realno. Znači, respekt, opasno za roditelje, brate. Jesi ljuta nekad na njih, zato što ti ne daju duže? Pa nisam, pošto... Mislim, pa ne znam, sve jednom. Respekt, brate. Kaže, lepa je ova devojka, sviđa mi se, kaže Pavle. Kaže, može Instagram. E, majke mi, ne pitam ja to, to ljudi pitaju. Ako hoćeš daj Instagram devojkom, drugarima mojim. E, bila sam onaj put dala, nisam uspela sve prihvatiti i onda su mi neki rekli da sam kurva ovo ono, jer ih ne želim prihvatiti. Pa ne mogu sve prihvatiti. A debil. Ne stim. Debil. Ljudi, Instagram je ANAIISTUK. Je tako? Da. E, to je to. Devojko, idem dalje. Čujemo se. Ajde, čao, čao. Šu! A ona htjela je... Ćao, devojko. Mislim, bacio sam tu reakciju zašto je stvarno prelepa. E, viš? Vište kakve su devojke. Treba biti... Ljudi! Devojko koja vam se sviđa, postavite se tako da je odvratna. Pa je, ali stvarno vam kažem. Ja ako hvalim devojke sve me mrze, sve ono me kuliraju, razumeš? Jo. Samo se postavite da nijedna devojka nije ono, naš, neka, prosječna. Primjer ti dajem. Vić, gledaj sad ovo. Sad gledaj ovo. Sad učite praksu kod Simija. Škola muvanja devojaka. Gledaj sad ovo. Kasnije vas ocenjujem, dobijate ocene kasnije. Kaže, pitajte sljedeću devojku koji im je obim butina. A to mene baš zanima kao nešto. Ljudi, još 7 lajkova do 10k! Ljubi vas, brat Simi! Ljubi vas, brat Simi! Gde ste mi šivi stigo, Bojan Kvakić? Kolika sisa, ko balon jeba to leti. Nešto sam ljut sad na sebe. Simi, stavi Albaniju. Ajde, brate, ajde, hoćete Albaniju. U Hrvatskoj trenutno danas ništa nema. Loša Hrvatska, brate, jako danas. Mislim, nije loša, ono zezvili smo se, našli smo tako neki, ali... Bojan Kvakić... Gdje ste, braćo? Ambe, i kuve! Ajde, zna i primor korza, i pokaz. What's up, brothers? Pa je mi ima i korza, i tu ti pilote. Ajde, sviš. Šta se vrati? Sve nešto loše njima rekao. Kaže, Simi, zadnji video ti u treningu. Ozbiljno, a lako jeste. Znaš, nisam ušao u treningu. Nisam ušao u treningu. Dugo. Da si, Simi. Gdje si? Gdje si? Evo, za kontent. Nije u treningu, brate. Čemu laganje, brate. Ljudi, novi klip je na kanalu, juče sam izbacio, tako da... Opa, sorry. Ja sam pice. Mađarice. Idemo Albanije, da vidimo, stajmo Albaniji. What's up, bro? Sad ću sa svima biti dobro, pa da vidimo kako će se oni ponašati prema meni. Koji auto uzimaš? Ljudi, autom potom, dok skupimo donesen gol lagano. Znači, uskoro ono ćemo gledati po streamovima auta. Biće zanimljivo. Verujte mi, ljudi, sledi najjači content. What's up, bro? Znači, ono imam da li ima neka Albanka. Čuo sam da su Albanke dobre devojke. Bibi mi rekao. Simi Amerika. Amerika? Evo, samo još par u Albaniji pa da imamo. Da li ima nešto dobro? 34. U Hrvatskoj si 34. Ne seri. 49. u Crnoj Gori. A zašto nisam u Srbiji, glupoj? Ona, brate, Simi? E? E? Što rade? Ne znam čemu to, brate, u Srbu nisam bio u treningu, 20 klipova posljednjih mi nisu bili, a brutalni klipovi se, imaju preglede. Lajkite ljudi, stream, još 600 lajkova do 10k, bre, brzinski udarite lajk. Nema ništa u Albaniji, brate, ništa, ni da me dirne. Simi, Simi, ne valja Mercedes, valja, brate, nego ono, zbog kontenta ga menjam, malo, ima malerno Mercedesa. Pričao sam, na početku streama sam pričao sve, tako da, može vratiti, brate, zašto prodajem Mercedes. Niko Benošić, hvala na subscribe, Benjamin Sobak, Almin, ljudi, udarite subscribe, svi udarite subscribe, svi brzinski subscribe udarite. Simi Anja bila priča na Discordu kako te sinala. Pa i da jeste što ima veze što. Wow, bar sam pokušao.
Sime, ajde u Italiju, ima način. Dobro. U Italiji dobre devojke, a? E, stvarno, u Albaniji nula. Idemo u Italiju, ljudi moji. Ajde imamo. Italiju mislim da čak možda sam jednom stavio. Primjer ti dajem. Lajkujte stream! Icke, hajde, hvala na subscribe. Brate, koliko danas u Bosnu dobio, to ne znam niko, brate. Simi, hajde, Bosnu... Dobar, Simi, Anja Blat isprozivala. Nema veze, ja nju gotovim, brate. To je jedna od mojih dobrih drugarica. Nema ja ništa protiv devojke, samo što kače dupe na Instagram i to me nervira, ali neću tu puno da se petljam, da me Bogdan Lalović ne bi hejto, jer onda će me... Ja ne mogu protiv nikog u dramu ući, ja sam najslabiji u dramama. Naravno, sarkazam, sve bih pobedio. Buras, kad bude 10 lajka, bit će ko prošle godine... Biće, šta bit će ko prošle godine, nekom tamo? Lajkite ljudi stream, nema ništa ni u Italiji, stvarno ste slomili! Ma daj onda Amerika i u tri lepe. Tri lepe sirene! Ooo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 
Giotto Freestyle. E, Simi se sad pretvara u Giotto Freestyle. Sad viš? Znači, gle sad ovo, ufura nas, brate, do krvi. Noble, ja sam nije više nikad. Može Amerika, evo brate, evo, idemo u Amerikicu, brate, moj, Simi, kako si mi dobar, legendaran primjer, momaka s Balkanskih dana, jedan od najjačih. Hey bro, thank you so much bro, Denise, hvala ti lijepo na savjetima. Savjet. Primjer ti daj. Okej, okej. TikTok trend, please smile. Hello, hello. What's up? What? Mrš u tri lepe sirene. Malo, ne idem lepić fora. Simi, volim te ko brate, pozdrav Nemanja Lakić, ljudi, hvala puno što me podržavate, znate koliko ja vas volim. Simi, dolaziš na posuljadu sutra. Deta. What's up bro, what's up? Mrš. A što mi svi skipuje, brate, sam toliko lep. Primjer ti dajem samo vam primjer dajem i to je to. Simi, idi na Sloveniji ima lipih devojaka. Ba, brate, to mi svuda pišete pa nema ništa. Nijedna neće da me ostavi. U Sloveniji? Ajde Slovenija, ajde vidimo. Slovenija! Čeka, ovo Slovačka. Slovenija, ajde. Slovačka. Ćao, srce, kako si? Ja, ti me ne znaš. Evo, primjer ti dajem samo. Čekaj, znaš ko sam? Harme. Ovo kaže Mihajlo. Ćao, devojka, kako si? E, znaš da pričaš, znaš? Hvala. Ćao, ćao, da. Ovaj, znaš ko je baka prase? Super, Slovenke ne znaju YouTubere. To je dobro, brate. Ja bih volao da nađem devojku koja ne zna da sam ja YouTuber, iskreno kažem. A ti si mlada, idi u tri lepe. Ne, ovo je mlado, brate, već. Lajkite ljudi stream, ajmo, braću, još 500 lajka. Stvarno moram toliko da vas molim za lajka. Stvarno, ne mogu da verujem da nemam... Evo, zažmurit ću i bit će deska lajka. 3, 4, sad. Ajde, ste me iznenadili za deska. Simi veterin, pešnika, hvala na stojina. Čao! Ćao srce, kako si? Ljubim ruku! Besen! Stigao je moj kotić! Stigao! Koje ste godište, male lokvice, koje ste godište? Šta vrištiš, nisi motor za struju! Koje ste godište? Breskvice? Peto. Ja bi se ljubio po kiši. Ne. Ja sam gej. Ne! A ne znam što sam ih skipao. Veliki pozdrav za devojke. Izvinite što sam vam skipao. A brate, hoću da nađem neku devojku stariju za boku. E, ovo ima moj drug iz 2005. godine. Neki ste ovo. Hoću da odem u Portugal. I da govorim su. Ćao. Evo ga Simi. Evo. Dobre. Ćao, ne vidite se. Sad ću, brate, da budem u furan, vidi do krvi, mogu da ti se zakunem. Što, imaš problem? Simi, naći pozdrav, Simi, lideš sutra, vidjet ćemo. Pečika, hvala na studiju, pod skranjeno. Pozdrav, brate moj, hvala ti puno na stoj dinđi, ljubite, brate. Like, ljudi, stream, evo opet mrtve. Ćao, srce, kako si? Ljubim ruku. Batakeki. E, pozdravite, batakeki. O, što ovo gleda, staj slušalicu gleda u televizor neki. Like, ljudi, stream, izvinjam se, kaže sutra, se kaže kocka. Ne znam da će biti kocka. Čačak, bre, čačak. Simi, Austrija. A ona htjela je da obiđem. Okej. Hello, girl. Sorry for the reaction, because I'm drinking Belvedere. And today my birthday, okay? No problem. Oh, happy birthday. Okay, how old are you, girl? Pitam za druga. 13. Kako? 13. 13 godina imaš, jebem ti pilav. I ti si još naša! Priči mi na srpskom nešto! Reci mi da me voliš! Ej! Do you speak English or srp? Šta? Sorry. How old are you? 13. Lažeš, Geđa. Ima sisi izbacila, vidi malu retard.
Možda je Ćale neki profesor medicine, ja, možda predsjednik Srbije. Nemoj, brate, ona je u Americi. To je ona Džina. Sa TikToka što je Ćale neki opasan. Neću se zajebam, brate. Nemoguće da ima 13 godina, stvarno nemoguće. Iskreno ti sad kažem. Nemoguće, brate, pa kako to tako? Kako ona napravila to sve na sebi? Hibrid neki, brate, šta je ovo? Skank? Zemao si znao. Like li stream, si mno slamaš mnogo. Moram, brate, slamam, ja bi ga, pa moram, brate, ljudi to vole. Ća srce, kako si? Okej, okej, Vivias, Vivias, Vivias! Šta? Alo! Alo! Ne, pobjede, ne streamam, ne streamam! Ne streamam. Da, Harry... Oh, oh my god! Alo, alo! E, pozdravite Vasilija. I alo, bidi bau. Aj, reći pozdrav za Mina. E, pozdrav za Kitu moju. Što ništa ne cepa već 3 mjeseca. A već, a već Sivi. A je to Sivi. Ća, srce, kako si, ljubim ruku. A vi mene slobili, ja znate? Sivi. Dobro, mi riču na jaja. Aj, čao, ljudi. Mora, brate, kako ja ne mogu da nađem ljudi neku devojku? Aj, vi, nađete mi vi neku devojku. Molim vas, ljudi, molim vas, kad vas molim. Meni je potrebna ljubav, brate. A ne keš. Devito ga slama, njemu potreban keše. Kaka keš, brate, keš, mrzim pare. Sime, može pozdrav, pozdrav, Sime, čuo sam da kraješ bicikle. Kao mali, možda da. Sad ne. Like me, Sime, da sutra ne znam. Ne znam. Sime, čuo sam da... Sutra lider, a? Sime, pita koliko ima siše. Austrija, a zašto ne prozivaš svoju drugaricu strane? Kako je ona TikToka je snima? A, moj kić pič, ona drugarica moja. Ma da, ona ti je cringerka, brate. Evo sad prozivam, evo sad. Ma da, snima dupe tamo sve vreme. Da, isprozivat ću ja jednom nju uživo. Anglija je. Kića, moja drugarica, brate, mnogo cepa dupe, brate. Mislim, im, ona popije, dobro neće, a pije jogurt od 3 kile masti. Ćao, devojke. Hi. Hi, hi. Serbia. Yeah, yeah, Serbia is the best country in the world. Sorry, sorry, Finska, Finsk and Serbia, sorry. Yeah. Yeah, for first, how old are your girls? 19. No problem for me. No attack me, okay? Mm-mm. How old are you? What you think about that? How old are you think? 20. No, up? 25. Nah, what, up? 20, more than 25? Yeah, 13-2. 13-2, I have 2 children, one woman, one man, in second room, okay? Do you want I go to my kids? Yeah. Ustaj, vojsko! Wait! My children is sleep. Yeah. Adidas mi. Ovo je ova gadna, ova leo. Šali se. Ne, ova, kučko. Ne, to je neko napisao majke mi. Neko napisao kučka. Nije kučka, brate, lepe devojke. Ne, to je neko napisao. Kako ću vas ljudi ubiti? Neko je napisao kučke. Ja pročito slučajno. Što sam ja to pročito? Nemate ljudi to pisati. Jer ja čitam svaki komentar. Dobra je, ova desno je bila jako lepa, brate. Možda smo mogli da smumo, ali kako ja... Kako ja na date sa njom? Hey girl, give me a kiss. Kao, znaš, primjer ti dajem. A ste slomili? Ko je napisao da je kučka, brate? Ja slučajno pročitu. Ne veze, a? Bole me, kurac. Iskreno, bole me, ovo. Bojan Budivić, hvala na Skype, The Pečika, hvala na stojima, pozdrav, kranjeno, pozdrav, brate moj! Ljudi, izvinjam se ako puno psujem, znam da me dosta i starijih počelo pratiti, ja se izvinjam stvarno što puno psujem, ali... Ne znam, ne mogu da se strpim, brate, nekad. Ona gleda stream! Ona gleda stream! I lajkuje ga! Okej, da vidim da si lajkovala stream, odmah! E, da li sam lajkovala stream? Naravno da sam lajkovala stream, brate. O, respekt! Šta ima, Simi? Simi! Ne, čekaj, stavi. Rekao si da nećeš nekoga koji te zna kao YouTuber. Ja ću se praviti da ne zna ko si ti, može? Ali ti si jako mlada, brate, si ti normalna. Šta? U fazonu ovo ću u e-klasu da ga ne prodaš. Brate, ništa manje. Simi, pitaj, jesu nevjena. Aj, ne budi se jačina, jesi nevjena? Nije to tako.
Nije to tako, kupi. Ljubila bi se po kiši malo, a? Slušaj bre, cringerka, šali se, ne, dobra devojka, majke. Na tebe, brate, na tebe. Reci mi, ovaj, pitaj šta je s obrvama. Jako su lepe, htela, ja se zovem Ivana i htela sam da uradim iste takve. Kako si radila obrve? Obrve, neko pita, ovaj, kako radiš obrve? Ne radim obrve, brate. Nikad nisi ni čukala. Čupala sam, ali ne viš. Moraš, nemoj da budeš muđa, jebote. Šalim se, devojko, reci mi otprilike koliko imaš godina. Otprilike, ne moraš tačno. Otprilike 18, negde tu. Iš, znači manje. Najed. Imaš 16. Dovedi mi dete, u drugoj sobi. Aha, čerke, pa vojska, ne mogu, spavaju. Spavaju, da. Jeli su pipi vršle. Znaš da sam pokušala? Na, pokon deska ovaj. Ja sam pokušala da se dobro. Iskreno, pravi fan. E, ko ti je najbolji youtuber? Iskreno, ali iskreno sad. Simi, brate, logično. A što ja? Brate, pa ne blem ja petkom uvečera, nego za džabe. Respekt za devojka, dobra devojka, ljudi, stvarno. Ovo je možda jedna iskreno prelepa devojka, obrazovana. Reci mi, šta je teže, kilo kolača ili kilo sarme? Pa, lepše je kilo kolača, ali tu su negde, brate. Pitam te lepo, još jednom odgovori mi, znači na pitanje nemoj da me zajebaš. Kilo sarme, gde ima kupusa, masti, pirinča, mesa ili kilo kolača? Pa isto, brate. Kako sarma jebot ima kupus bareni? Pa dobro da, to kad je iz futoga kupus, onda mora biti malo... Eš, ona sprda, brati. Ljudi, da... Malo vlasno. Ljudi, ako želite najbolji kupus, kupite u futogu. Futogu. Simi, naš srpski I show speed, brati. Ja sam I show speed pre I show speeda. Mislim, razumeš? Bukvalno. I show speed je američki Simi. Bukvalno! Pite iz Instagram, Simi, mnogo lepa devojka i čak bih hteo možda da se vidim sa njom na date, ali bi ostavio nju u tebi. Jebote. Opa, malo ga je slomio. Što? Mogu vaš biti Instagrama. Šali se. Simi, pogledi, biznis, prodaj kupus. Simi, razvijem. Ja sam rekla, ja moram, neću biti druga ako ga ne pozdravim, ja moram Stefana da pozdravim, meni reče onako Stefan Simija. Ko je Stefan? Kako se zove? Ne znam, neki na Omegu sam ga srela. Pozdrav za Stefana. Kako se zove? Pozdrav za Stefana. E, reci mi, čime se ti baviš, ili imaš neki hobi, neki futbol, nešto? Pleasure. Kaže, ženska verzija Simija. Brate, malo... Reci mi, jel igraš neki nogomet? Balerina, brate. Balerina? Ajde, odigraj tu da vidim. Mislim, tu na listu fanova ovako, na početku gore. Kako si igra balerina, ajde, cijepaj ga tu. Moj vaši, brate. Što? Kako da ne? Ma ne mogu sad, to sljedeći put kad se vidimo, možeš se dogovorimo. Dobar biceps, nije loš, može. Sljedeći put kad se vidimo, ja što ti plesaš. Da vidim nokte, molim. Pokaži mi, da, ćao srce, kako se ljubim rugu. Pokaži mi nokte, vidim da su crni. Nisu crni. Nije loš. I nemam bubuljicu ovde. Bra, ovo će biti normalno, devojka, ja se nadam. Jedina razlika u način, cringe. A što, ko je cringe? Ja? Cringe. Pa moram malo, brate. Ako gledam si mi, ja moram malo. Ali respekt. Ti mene sad hejteš. E, si mi, ali ja sam nešto čula. Šta si čula? Moram da ti pitam, pošto ja nisam verovala kad sam ja to čula. Ajde, reći. Moj drug jednom tebe sreo i ti si njega odjebao. A laže, što ćeš da... Navodno. Daj mi njegov broj. Oće, ljudi, ona hoće da mi ljudi hejtuju. Daj mi broj. Laže. Ne. Ja sam rekla da moram tebe da pitan kad te sretnem. Daj mi njegov broj da ga nazovem. Laže bre, oće, ja svakog... Hoćeš ozbiljno? Ja idem sa fanovima bre na ručak bre, ja ih vodim suda na pijacu bre. Daj mi broj njegov, ostavi tu. Da stavim, pa neću ostavim, mogu ti pošaljem na Instagram broj od druga. Ne, ostavi tu, neće se vidjeti, ostavi. Lažo bre, te odjebo brate, pa misli kogod me upoznao... Neće vidjeti 100%. Kogod me upoznao brate zna da sam brutalan i da mislim nikog nisam odbio za sliku. Čak i kad jurim na voz. A ona htjela je! Kaže, čemu to Simi? Pa dobro, ljudi su... Kaže, nova pesma, Simi. Nova pesma, veoma uskoro. Jedrimo nebo. Sad ćemo da dozovemo tog lika da im dalje to istinu. 061... 38... Ne, nemoj da završi kao Ana. Lol. Čekaj da ga zovem sa skrivenog.
Sačekajte ljudi, sad ćemo da zovemo brate, ja ga odjebam. Čemu? Znaš šta su još neki, tako priča, imaju priča razne kao meni, znaš kao ja. A to je novosadski naše, moram malo. Kao neka devojka meni, ja se dopisujem s nekom devojkom možda prije 2 godine. I ona kao, kako si ti dobar, kao čula sam od nekog da si ufuran. Ja ufuran, ja u životu nisam bio ufuran, ja ne znam kako se to ponaša. Ja ti kažem, meni ja mu nisam verovala kao mene, ako sam ti pitala. 5, 3, 0, 6, 1, 3, 8. To je to. Sad ću... Sam ne spričepo, brate. Kad je to bilo red? Izabrali ste nepostojeće broje. 0, 6, 1, 3, 8. Čakaj. Ne, loše sam. Vidi, čekaj. Više ne stavljaj. Reci mi samo te da dodam broj. Između 3 i 8 dodaj jedinicu. Aha, tako. A ja ga zovem u 12:30, jel spava? Ma, di spava, ne spava. Čače. Zvoni. Daj mi njegov Instagram. Dobro, mislim im boli me kurac. Ne, nemoj, vidjet će se broj. Neka mi se on javi na Instagramu, brate, lažovčina, bre. To sam ja rekao. Ja, brate, idem meni je glupo da kažem fanovi, ja sa ljudima koji me prate, brate, odem na kafu, skoro mi se jave neki lik, kaže, hoću da se ubijem zbog devojke. Ja rekao, daj. Brate, vodiš ih na more, o čemu da pričamo? E, pozdravio te, Vasilija. Respekt za Vasilija. E, ajde, čujemo se, lutko! Ćao, hvala ti puno što me pratiš. Ćao. Da peče kako ono stvore, svi me pitaj za silikone. Kakve silikone? Kao ćeš u Suboticu? E, brate, treba ljudi uskoro da dođem u Suboticu da snimam klipove neke na pijaci. Šta mislite? Treba, brate, nisam bio dugo u Subotici. O, hello, Slovenija. O, gola jebote, le, vidio, ova gola. Ona je gola! A ona htjela je. Are you streamer, gamer? Ale loša jeba mamu. A što svaki put ljudi, ja naprim reakciju, ja kad vidim, kaže, a čemu skip ljudi lepa i dobra iskreno? Pa ne znam, svi su pisali skipa i ono, nemam pojma. Problem je kod mene, ja kad vidim devojku uvijek kažem uf ili, znaš, ono, ne sme to, brate, moraš kad vidim devojku da čilam. To moram promijeniti, moram pričat kasnije sam sa sobom. Izvinjam se na podrugivanju. Like to stream, svi volim te, pozdrav, Maja Maki! Svi mi, majmune, dobro, eto, on ne vređa. Svi mi šta misliš o Zaječaru? Zaječar, nisam bio nikad u Zaječaru. Pozdrav, Bažani, mogla si mi pogovarić. Hello, girls, what's up? Woo, hello! What's up? I just wanted to thank you and you. What? What? What you say? I'm fine. I don't have a question. How are you? See me use 0.00001 power. Sad neko klipati za TikTok. Like the stream. See mi reci da smrdi iz usta cure to vole. Misliš, brate? Ne, stvarno, kritično je kad nekoj devojci smrdi iz usta, brate, ili kad smrdi na znoj. Jo, imam jednu situaciju, brate. Ja bio zaljubljen u jednu devojku. Stvarno, brate, koliko sam bio zaljubljen u nju, ko kvasac za sir. Znači, mnogo sam bio zaljubljen u jednu devojku. Jako, jako. Znači, teo sam ono, ne znam. Ćao, devojke! Ćao. Simi! Simi! Da, ja. Simi. Daniel, šta? Da se ja kuram. Šta? Ništa pričam ovako sam sa sobom. A. Šta ima devojke? Šta radiš? Šta radiš, Simi? Ja streamam. nemoj, šta? Ćao, devojke. I nebitno, ja bio zaljubljen u nju, vidi, brutalna riba. Znači, brutalna. I, brate, ja sam teo nju da pokušam da poljubim. Da pokušam! Ne, ljudi, slušajte, ako nešto nam dam, ja dam jako dobar savjet. Ne postoji devojka koja se ne može smuvati. Znači, Simi vam to da daj savjet. Ne postoji. Ako vam se sviđa neka devojka, smuvat ćete, sigurno se on treba iku. I slušao, ja brate ništa, seo tu pored nje, bili na nekoj žurci. Ja seo pored nje, nešto pričam, ovo ono, sve super, ja pričam s njom, ja pio vino, neko ovo ono. I brate, ja osjetim nešto smrdi jebate. Neka riba. Ćao devojko! Ćao devojko! Hello. Hello. How are you? Ušu, 3 kurca bre, cepat ću te uskoro. Ja seo pored nje nešto ono, vidim, osjetim nešto smrdi onako, ne znam, na sirće neko, ne znam, ribu neku, ne znam. A ja znam ono, ja, brate, stavim dezodorant s parfeme, ono, Gigi, okupo se. Kad ja se, i ona smrdi, jebote. Ja skontam da ona smrdi, jebote, na znojčinu, onu, brate, zagorelo, onu tek što dolazi nova tura. Znači, jedan znoj,
pa ti dođe druga tura znoja. Ona smrdi, vidi, a meni, ja se zaljubio u nju. Znači, ono, mislim, ne u znoj, nego u nju. I kako sam osjetio da smrdi na znoj, vidi, samo mi pala šerpa na glavu. Rekao, beži, bre. Nisam ja njoj rekao, beži, nego ja onda nisam ni teo da smo. Smrdi na znoj, bre. Kako to žensko da dozvoli? Okej, okay, malo slučaj da se desi, nije problem. A nemoj puno da ga cepaš, brate. Znaš koliko smrdila, jebote. Nova tura znoja. Ja sam smorio, rekao, vidi, kurac, bre. Bolje da budem sam, nego da ljubim znoj. Mama, hvala na dvara, nemoj da se deraš, probudim i sve po kući. Boleće me, kurac. Boleće me, kurac. Šanse, batonga, zezam se malo, izvini. Ovaj, neću. Sim, kako se... Kako sad nova kola donese gol? E, pa ovo slučajno sam stavio. Lajkite ljudi stream! Mamba, hvala ti puno, brate, na 2 evra. Ljubite, brat, zezam se malo. Hvala puno. Si, moram ti napijeti, godiš dobro stvar, devojka, dobro što je devojka, i tako ću uspjeti. Si, majmo se kockati, nema pičoka na Omega. E, brate, stvarno nema ljudi, ja ću uskoro morati... A 6800 gledalca, mnogo, brate, gledalca danas. Žao mi da palim kocku sad, brate, iskreno. Zašto znam da će odmah pasti na, mislim, nema veze, baš ću na... Pa Činko, kakva pička, bre! Se sjećate? Hello. I'm demon. Brate, što me skipaju sve dobre devojke? E, gledaj sad. A vidi, ovo dete, ovo majica. Simi, vrati pare. U fazonu Simi, duguju mi svi pare. Simi, kako da svom devojku može pomoć savjeti? Samo je smuvaj. Šta se, bra, pa ne znam, potrudi se malo, kupio je nešto, kupio je Barney. Mene pitaš za sad, bre, ja nisam imao u životu devojku, imao jednu devojku. Ne, ljudi, ja sam imao jedno, možda 20 veza u životu. Hello, a što sam napravio takvu reakciju? You very love girl, very, no beautiful, sorry. Do you speak English? How old are you? Mršu, tri kurca, bre, jebale te oči, te buđave. A što, uvijek napravim isto reakciju, brat. Što si ja taka? Želja, hvala na subscribe, štref, hvala na subscribe, ljudi, udarite subscribe, svi, ajmo, braćo, lagam subscribe, udarite. Noći, najlagani subscribe, udarite. Koliko ja streamam u Meglević? Simi, li bi išao na čelovo za 100 evra? Ne, iskreno, ja. Na čelovo bi išao malo više, brate. Ne, mislim, 100 evrica, sorry, dobra para. A šta ti možeš danas sa 100 evra kupiti, brate, ništa. Na nulu bi su šišao možda za... Ne znam koliko, brate. Iskreno da budem, možda... 5K. Zezam se, možda ne znam, brate. U, kako volim kad me svrbi ruka. Znači, najče osjećaj kad ti svrbi ruka i onda uzmeš ovako od nešto i cepaš ga. Glajduješ ga. Simi, rođendan mi je 20. oktobra, nalazim se u BG, želim bih da dođeš pa za koje pare bi došao. Oh, hello, ala si ružna jeber ti led. Šalim se, nije loša, zezam se. Ovo, slušaj, djevojko, do you speak English? Oh, you can't speak English? I will be in Barcelona one month, tamo ga, in no future. Kontaš? No, but... Tengo... I actually come from Bali, you know? Yes. Tengo hambre, no tengo dinero. I can't speak. How old are you? Yeah. I can speak English. Speak Espanol. I speak Spanish 50% and English very good. Okay, girl. How old are you? How old are you? Primer ti dan. 20 years old. 20 years. Okay, good. Good. I have one villa, house, big house. I have big house in Barcelona. Ah. You from Barcelona? Viš kakve su, sve žene su bre iste. I'm from Barcelona. My dad living in Barcelona. Ah, your parent. Yeah, per. Papa. Yes, I know. And I, sorry, but I have big money. Sorry. You're okay. What do you say? I go to Barcelona for 3 days. I go again in Barcelona. Do you want meeting with me? No, I don't want. Why? Yes. Koja devojka? I have interest to you. Ona nije zainteresovana za mene, pa kako ću ja onda naći jebote led? Why? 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 No, not.
Why? Ona neće sa mnom, pa onda neće ni jedna jebote lady. Because I don't interest with money. Ne. No, I have a douche. I have hurt. I good man. I fuck. Money is... Ne, dobro, sam da. Dobro, ajde. E, tengo kamre do tengo dinero, ok? Up to you. Barcelona, you Barcelona is very idiot city. Sorry. No, idemo u Barcelonu svaki čošak. Do you want smoke weed, mudma, ecstasy, cocaine, free? Moraš bre, kurac. Ja se sunčam na plaži i osjetim marihuanu. A meni to kao smeta. Simi, šta radiš sledeće na auto? Brate, sledeći je da ga prodajem! Mora, brate, odlučio sam... Znači, onako lagano sam odlučio da, verovatno, prodajem. Serbija. Oh, no, fuck off. Fuck off. Fuck off. Oh my god! Little fucking asshole. I'ma fuck you up. Samo? Shit. Come on, man. Šta mada še o... Fucking, fucking, you, no! Go Srbija! My dog attack you! Aha, ja, genau! Mamu vam jebem. Jebi ga, brate, pa šta ona vređa mene? Jesam ja njoj nešto izvređa? Morao sam kevicu da ubacim, jebi ga. Kako to, maj... Šta sve iz pičke izađe, jebote, led? Da izvinete. Šta sve iz pusi izađe u pičku, je? Što me psuje? Ćao, srce, kako si? Ljubim ruku, ova ima para. Zamisli... Oženim se za neku... Zamisli, oženim se za neku opasnu bogatašicu, brate. I ne moram da radim ništa. Neko mora... Evo ga opet Simi! Evo ga Simi! Simi! E, ne vidiš se, imaš neke mutnine. Izvini, brate, daj samo, moraš li da pozdraviš mog brata Adnana i Petra Miletića. Adnan, Petar Miletić? Da, pozdrav, ako more pozdrav za njih dvojicu. A kaže, šta se uđu? Pozdrav za njih dvojicu. Evo, ljubi brat. Uskoro, ajde. Kaže, ne radiš ništa ni ovako. Eto, viš ti kakvi ste ljudi. Kada ćeš u Kikintu, ne znam? Ona htjela je... Simi! Čemu smeh? Nije mi jasno, što se smete meni? Ne znam. Ništa nije smešno. Radim na blagano. Stvarno nije u redu, smete mi se, ono bez veze nešto. Izvini. Kako ste? Šalim se, volimo te. Ja vas. Koja ste godište, devojke? Ubogao. Ljudi, izvinjam se, telefon neće gledati. Ništa, aj čujemo se, devojkice, lepe. Odakle ste? Iz Beograda. Mogu da pogodim koji deo? Pogodi. Surčin. Ja, sigurno da. Ne. Dorčal. Ne. Zemun. Ne. Voždovac. Ne. No, nasilje. Ne. A je nešto realno? Šta realno, brate? Izvini, Beograd na vodi, ono, watermelon. Ne. Pa da odakle ste, ne znam. Pa rekao si da pogađaš. Crni čerak. Blizu. Ledine. Ne, to nije blizu. Karaburma, Mirjevo. Ne, bre, to nije blizu. Nije blizu. Watermelon. Zvezdara. Ne. Šta ti još pišu, ajmo. Rakovica. Da. Okej. Kako je Rakovici? Jel opasan kraj, iskreno? Da. Znaš kako strašno. Ne, ozbiljno sad pitam. Ja, na primjer, da idem ulicom u 2 ujutru Rakovicom. Jel bi me neko ono možda cimo? Da. Bi, veri mi. A što? Za čega? Nema žive duše u 2 ujutru Rakovicu. Preko da nje nema, ona živi u rupi. Da. Ona živi u rupi. E, isti. Od njih. Kaže, ovo u sredini ko žirafa. Jeste. Što je boli koleno? Ovo levo izgleda ko ananas. Ovo desno izgleda stvarno nekako jebozovno. To nije u redu već. Gde si, kume moj? Evo, našao sam ti devojke. Šanse. Ništa, devojke, mi se možda čujemo nekom drugom prilikom, pa možda se čak i upoznamo. I džaba oni prate me. Brat moj, Bibi! Ne mogu nikada shvate me. Ej, alo vidimo. Pa, moj bre, za pirat, za sek. Ti ustanemo tu, napravimo show. Jer dobro zna se
za epic GG. Bibi, brat, 40 dolara za pirot, kaže. Respekt! Plaće gorivo, Bibi. Bibi, kasnije častiš pljeskavicom. U Nišku su kraće. Hvala ti puno, batonga moj, na 40 dolara, 10 od 10, depresija, GG. Ja srećan, najviše. Bibi zaradio cash od YouTube-a i odmah donirao. Ne, ljudi, fun fact, kod Bibija jeste to da još nema monetizaciju. To je malo, znaš, tužno, jebik. Nema još monetizaciju, ali uskoro će, brat, početi zarađivati slično kao ja. Bibi, hvala ti puno na 40 dolara, brat. Ćao, devojke, Slovenija! Hello! A mrš, bre, a da sam rekao kučke, onda bi rekli respekt. Čemu to, brate? Sve devojke su iste, brate. Ti ne smeš devojke danas hvaliti. Ćao, bre, majmunke! Šans, smanji mikrofon kome, u fazonu bebek, volim te. E, jebik. Hvala, batonga, na 40 dolara, nisi treba, brate. Je li to bane donirao, čokiš? Hvala. Slovenija na kinci. Bojan. Kvakić. Bojan Kvakić. Slom. Svi možete zitati da ćemo slavimo. Mad Basho, srećan rođa, brate. Dobrodošli u novi live stream! I džaba oni prate me. Evo ga, Cimi. Gde si, Batonga? Gde si, Cimi, brate? Šta radiš, brate? Bibi vraća dugove. Cim. Evo, listam, evo, listam. Ovo me ti... Ljubite, brat. Dobro mi ide stream, jevo te. Hvala ti puno. Ide. Evo ja gledam sve vreme. Slušaj, brate, hoćeš ja sad da popijem čašu Belvedere za tebe? Može. Misliš? Može. Da, evo ja pijem sok od jabuke. To isto. Svaka čast za mog, brate. Koji ti obim butine? ti znam. A zelo, zelo. E, ljubite, brat, čujemo se. Ljubite, brat. Ajde, pošto. Ćao, Batonga. Dobar dečko, brate, stvarno. Ili da ga vam dom... Hoćete ljudi kocku, a? Gde ste, Miša, istigo, Batonga? Koliko ja strimam već, ljudi, jel zna neko? Koliko streamam? Danas ću pokidati možda i 4 sata stream, jer jedan sajt treba da streamam sat vremena, drugi sajt pola sata. I džaba, oni prate me! Ne mogu nikad da sate me! Ej, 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 alo, vidimo! Bram, bam, bam, bram, bam, bam, aj, vidjet ćemo čiji bolji flow, bram, bam, bam. Jedrimo nebo, nebo mi znam grada! Sva moja braća, pored mene briga. Aj, kako da klinjam? U fazonu si mi, cepaj me, razvali me od kurca. Jebi ga, izvinjam se ljudi, stvarno. Znam da me gledaju malo stariji, ali nešto me i trne jaje. Simi, pite sljedeću devojka urbano kod nje. Ha, ne, seri. Stara fora. A ne htjela je. Hello, Poland. Hello, how are you? Hello, I'm pretty good, how are you? I'm now on drugs. I use cocaine. Oh my god. Yeah, yeah. Do you have a problem with me? Is everything okay with you? Yeah, in Serbia, best cocks. Girl, maš, a što? A ja sam mislio da si... Hej, da se pravim da sam mafijaš neki, a? Realno, skoro svaka devojka se pali na neke mafijaše, tetovirane, ovo ono. Ja ću se praviti sad da sam neka mafijaščina, a? Tipo da dilem neke... Uf, ovo je lepa, brate. Mislim, lepo kosu ima, brate. Meni se sviđa kad devojka ima... Hello. I smoke weed. Hello, girl. You very... Not beautiful, sorry. Sorry. You very good, ust big. For my... Uf, mogo bi izrimovati s jednom reč. Ali neću. Okay, do you speak English? I'm football manager. What? In America. I live in California for one month, and I'm living in California very, very good time. Yep. That's great. Yeah, yeah. how old are you? I'm 21. Uvijela si mi za srce. GG. For me, good years. I have... takva devika kao ti. I have 24. You're 24? Yeah, yeah, yeah. That's good. Yeah, yeah, yeah. It's very good, yeah. You're welcome. Okay, girl, do you want to play a game with me? True or challenge? I don't know. Why? Do you have a boyfriend? Yes. How long? How long relationship papers? I don't have a boyfriend, I'm just kidding. Dobre. Okay, girl, for 1 month, I go to California, okay? In my house. And I have a student in America, okay? Medicine.
And football manager, again, with Jose Mourinho. Okay, girl. My dad is Jose Mourinho. Do you want, do you know Jose Mourinho? My dad is Jose Mourinho, Nike mi. Okay. Slušaj ovako. Do you want meeting with me? Meeting? Do you want look with me? For one month. I'm busy. I'm in college, so I can't really go anywhere. You're busy? Mm-hmm. You're... I have college, so yeah. Mamo li ti jebem. A ću sad, sad ću da budem ufuran, sad ću biti moja. Gle sad, 3-4 sad. Ok, no problem, no problem. Don't look with me, ok? No problem. No problem. Okay. No problem. Ok, do you have friends for me? No. They're... I'm good man, I'm good man, I'm good. I'm beautiful man, I'm good, I'm zgodan, I'm sve. Sad će biti... I don't have friends. Sad će biti moja, verujem, vidi, 100% sad će da se vidi sa mnom. Sad će da vidiš sve. Imam neke dobre metode u glavi. Ok, yeah. Do you want to play a game, True or Challenge? No. No problem, you're welcome. Puno razli. It was nice to meet you. Huh? It was nice to meet you. Again. My English is very bad today. Okay. It was nice to meet you. Mamu li, so, puši ga. Bye! Ona mene sprda još, brate. Igra su se osjećanjima. Čim, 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 čim! Ne znam čemu igra sa osjećanjima, brate. A mogao sam je smuti još na dobre metode, verujem, što znam šta ti pričam. Ja svaku devojku mogu smuvati na balkonu. Aj, umerici. Samo što jako loše kad ti devojci odmah kao, ej, ajde da se vidimo. To ne ide tako, sinu. To ne ide tako. Ne može to tako, brate. Simi, šta Simi? Simi, sram te bilo koliko psuješ, trebaš biti primjer. Puši, kurac, brate. A, stani. Stani. Znači me svi zvali da ne ishejtuješ da si se pogubila. Ne kapiraj da sam se sprdala. Ha? Sad sam bila kod tebe, čekaj. A ti si taj jebote led. Ja sam tobe tražila, da kažem, zašto mi sad zvali svi, pitujem šta si se pogubila, ne kapiraj sam se sprdala. Bukvalno, brate, carica bez naočara. Bukvalno. Respekt za čara, ove, bez naočara. Respekt za bez naočara? Da, brate. Ja više nikad ne nosim naočare. Ne, dobro ti stoje naočare, ali very better. Ovako. Važi, ali kao da pojasnim da sam se uglavnom sprdala da me ne hejtuju toliko. Simi, dobra je ona devojka, stvarno, ja je sad više ne hejtujem, sad sam skontao da je dobra, ali molim te da reši obrve. Da, brate, da rešim s obrvama. Malo ide ovo, znaš to, ne? A malo, a jedni ga, brate. Voli tu. Malo da se razlikuje. Tako je, lutko. Dobra devojka. Ona htjela je da obit ćemo svijet. Hvala sam druga, ne javlja mi se. Čačak ili čačak, čačak. Užas. Svi mi stavno se čuš. Ima malog mrava na levoj bradi. Obrve kao bananice. Majete, alo majete. Jel brije noge zimi? E, dobro pitanje, stvarno. E, no. No! Ne, respekt. Ništa, curo, fakat, čujemo se za 2-3 godine, ajde. Ćao. Simi, može za drugo šaćara rođana? Sreća rođan, šaćira. Obro je ko praziluk. Čemu hejt, ljudi, mnogo hejtete vi u posljednje vreme. Stvarno nije u redu, brate. Fakat hejtete. Ljudi, like the stream, ili imaju 12.000 lajkova, samo spis. Pa čekaj, bre, majmune, jedan. Kako ga mrzim. Mrzim te. A meni Gidža stalno govori mrzim te. Šans, ne, Gidža kad se naljuti na mene, kaže mrzim te. Simi, hoćeš sutra još jednu prijateljsku u Top 11. E, počet sam da igram u Top 11. Simi, koja se država? Srbija. Ljudi, mislim da polako možemo da gasimo begle zato što nema ništa. Zanimljivo. A ona htjela je... Simi, što nisu mi donirao baki uče, on je tebi dao 400 €. Boga me kurac, šta je njima dao?
Da sam ja užio, brate. Ja sam ga častio šopsku salatu. Sime si zvolao Geđu, jesam, brate. Geđa je sve onako, dobar je, brate. Onako. Ne, stvarno, dobro. Brate, pa pizda. Sime, dođi u Pančevo da snimaš najveći kontent. Koji, brate, kontent može u Pančevo da snima? Pitam samo, no hate. Šta ima dobro da se snima u Pančevo? Burek je dobro u Pančevo, tako? Sa kolenicom. Ćao, devojke. Ćao. Šta ima? Ništa, evo, kod tebe. Evo, streamam. Evo, super, baš mi je drago. Što? Pa, drago mi. Što ti to drago? Šta te je bolio šta ja radim? Pa, te je bolio šta ja radim? Pa, ja ti nisam pitao šta radiš. Pitao si? Nisam, to sam pitao iza vratova. Aha, pa dobro, onda dobro. Dobra ti je majica. Dobra ti je kosa. E, nije, pokisla sam, vidi kako se nadula. A meni se sviđa. Je li to prava kosa do kraja ide? Da, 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 po kiši, sve se malo... I ti koliko pereš nedeljno kosu? 2-3 puta, tako. Znači svaki drugi, treći dan? Pa, da. Ja, ali Simon je prati toliko kosu, vrati. Aj, pokaži, ustani, samo da vidim malo. Pa, evo, vidiš. Treba osušiti to jebote led. A nije, nije strašno. U fazonu hoću da pokažem da sam kao... E, pozdravite jedan čovjek. Koji? Ne, bolje da ne znaš. Ne znam, a? Zove se Vasilije. Stvarno? Da. E, pozdravi ti Vasilije. Bolje ne. Ne, a? Ne, nemoj Vasilije. Ništa, ajde, sučujemo se, nemoj, nerviraš me. Mnogo! Evo, Devita! A, meni... Kako ide ona pesma? Meni treba keš... Kako ljudi ide ona pesma? Devita, ljubav. Ja sam proslio tu pesmu, a Devita neće ni da mi lajkuje story. Lajkite ljudi, stream, svi pozdravite, svi brate, kada ćeš uvršati, izvijem se na podrijevu. Ne znam. Ljudi, slušajte ovako, mi možemo polako da završimo u Menglisu. Meni se negas imao puno gledalca. A što ne radi pesmu? Šta? Zove me na telefon, ja javim se i kažem da sam daleko. A meni! Ova Nikolija izgleda ko... Jusuf Kvakić. E, ljudi, primjer vam dajem. Primjer vam dajem! Ček samo da imam koliko... Ja streamam dosta, brate! Dosta streamam! Još malo Megle, evo, još Makico, Megle i gasim. A može, ljudi moji? Dogovoreno! Ali dajte mi neku dobru državu. Koliko ja streamam? O Megle sat vremena. Nije loše, nije loše, kako je pre bilo. Nekad streamam i 20 minuta. Ali, brate, dosadno je, majke mi, mislim, Slovenija nema ni... I što je meni sam vreme Slovenija? What the fuck? Šiš! Idem u Portugal, Batonga. Sime, do 5 ujutru, bre. Ne mogu, imam obaveze kasnije. Da pijem pivo. Ne, od ponedjeljka prestam da pijem. Hello, Rusija! How are you? Hello, Rusija! How are you? Čujem sam sebe, jebo, man. Evo, još par minuta omegle i idemo, ljudi, na možda kocku. Ili ćemo gasiti stream. Sim, brate, gledaj malo auto isprnje. Nećemo još. Nećemo još, rano je za auto gledanje. Možda za nekih, ne znam, ne znam. Ali jedan bok, bok! E, pitali se Ljubi Bukić. Georgia, hello bro. Ne, viš da sad više nemam hajpa, razumeš? Nestao mi taj hajpa, brate. Ne mogu da fejkam, razumeš? Ja ne fejkam. Ja fejkam prankove. Sima, ajde, Austrija, nisi još. Stavi glasanje za Omegle ili kocka. Sima, ideš na pasuljadu u Veterniku sutra. E, to bi mogao Bibi da snimi, brate. Bibi, gledaš stream. Sutra da odem u Veternik na pasuljadu. Pasulj, brate, uf. Ja obožavam pasulj. Hello. A čemu skip, brate? Simi, osjedio si. Nisam, ljudi moji. A neko je rekao, Simi, otpada ti kosa. Nije, nego me frizer malo zajebao. Pogled, frizer me ovdje zajebao. Nije, ljudi. Nisam osjedio. Imao sam jednu sedu i smorio sam se u život. O, to je od stresa, brate. Ova godina mi je stresna. Nema kocke, večeras ide neke lokvice da preskoči. Simi, možeš pozdraviti moj kuk prsu. Nije, on se nas preskoči. Simi! E, si lutko, šećeru! Vidi ga se! Ne, meni treba keš, a ljubav na moje ruti dijamantska čuka, da ne mislim na nju, tu je Bibi. Simi, danas Geđe Mihajlo, Simi, možeš ti rađe na mom friend Luki. Simi, ja bi se potručio. Simi, ja bi se potručio, ne razumem. Aj, kocku, ljudi! Da li, ej, koja je to pesma? Ej, ljudi, stvarno, danas, mislim da je realno bio okej ovaj Omegle. Simi, prodaje Mercedes i kupuje novi auto BMW. Brate, furao si sa ovom. Hoću da prodam Mercedesa, brate. Mnogo mi donosi nesreće, brate. Mogu sam po...
kako se ovo dao. Čekaj, šta sam teo da li da, da li da, kako se ide ta, ko to peva? Da li da, da li budemo, da li da, da li da, da, da li da bude moja, moja mala. A? Je li to ta pesma? Sutri idemo, sutri ide stream. Ananas, tvoj shopping mall. Like ljudi stream, znači juče izašao novi klip. Je li to ta pesma? Osjećam kako je napeto, zato pa ide magla, magla, magla. Al takav frajer si, u gradu sila si, da ipak pitam se, e, e. Da li da, da li da, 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 da li da, da li da, da, da li da budem sada sad, živim. E, ova pesma je mnogo dobra. A ja skoro skonto za ovu pesmu. Mislim, znao sam i ranije, ali... Ljudi, ja ćemo na kocku, a? Pišite komentar. E, Simi, reaguje na Inu svu pesmu. E, ne smijem da reagujem, zato što IMDC drži Inasa, a IMDC će mi lupiti strajk. Čeo da zovem Saleta Norvešku. Sale! Čekaj da imamo, gde je Sale, brat moj. Ljudi, ja ćemo polako kocku, a? Sad ćemo malo da vibujemo uz pesme. Sale Botonga, završio sam omi ovo ono, upadaj, brate, ako si free tu Discord. Tu. Priče tu lepo, bre. Na polju frka je, al vodi te u hotel. Na stolu stoje popijane yes, flaše vodke. U kola ulazim pa ubacim u sportje. Mozak blokiran je kad prekrsti noge. Dragaš je u džepeku! Izvori vodnju već na krevetu, već sekru požovim mrce. Uz ovu pesmu kad vozim, ne mogu voziti 50 ili 40, ne primeti dajem. Uz ovu pesmu se vozi 500. Hoćemo kratko ljudi, koji sajt bro? Daj gas, daj gas! A jurio sam 200 pa me zaustavili. Ljudi, like the stream, svi mi uzima kula 8. Ne mogu kula 8, brate, skup je kula 8, brate. Koliko ljudi kula 8 para? Ljudi, malo smo vajbali, nadam se da uživate. Ljubi vas, braci, znate koliko ja vas volim. Vi niste sve, vi kad bi znali koliko ja vas volim, ne bi me pratili. Da li da budemo sad ljubavina. Dobra pesma, ljudi! Meni treba keš! Samo sekund, izvijem se što se delimo, uderemo ovako sitne sate. Inače, ljudi, sutra subota, čekaj da namestimo kameru. Mitro! Simi, uzmi neki BMW F30. A, brate, vidjet ćemo, ne znam, o tom potom, brate! Veko Stojanović, hvala na Antonio 08, Dima, Birici, ljudi, hvala puno na subscriberima. Idemo polako na ko, Jumbo Dada, e. Eto šta je priča. Ne znam, ljudi, malo sam srećan. Znaš, dosta ljudi ti zamere kad si srećan, brate. A kad si tužan, to bre, znaš, nemoj to, brate. Svi mi puši ga, ali stavi u srce, tako da shvatit ću to kao komplement. Ljudi, idemo polako na kiosku! A gde mi je Sale, brate? Svi moj bro, ne, brate. Galaxy, my bro! My bro! Mets! Šta pričam, sve ono? Ljudi, best site e bit GG. Znači, ljudi, slušajte ovako. Ako želite, sad izvini samo. Ljudi, ako želite, znači nalazimo se na sajtu ebetgg, ako želite, znači ovo pričam za 18 plus, ne za kidare, znači za 18 plus pričam, ne za kidare. Ako želite da dobijete 9 besplatnih spinova, znači skroz besplatno dobijete 9 besplatnih spinova. Sve što treba da uradite jeste da uđete na moj Twitter i na Twitteru imate link sajta, pin message, ok. I kako iskoristiti, se možda pitate kako iskoristiti, neka se ne pita, šans. Idete promo kod i kucate ovdje prvo Simi, znači registrujete se, jako lagana registracija, email, šifra, ovo ono. Registrujete se na sajt ebit.gg, inače samo da kažem, sajt ne može preko telefona. Novi je sajt, tako da još ne možete da preko telefona, samo preko kompjutera, laptopa i tableta, ja mislim. Ko koristi tablet? Ili ima neko od vas da koristi tablet? I brate, u affiliate kucate Simi i kada kliknete claim bonus, idete ovo free spin gore. Evo vidite moj miš, ovo free spin i tamo možete osvojiti do 10.000, evo vidite, znači dobio sam da ne bude, ja Simi nisam dobio 9 free spinova, jesi, 9 free spinova, vi napt, znači možete dobiti besplatno do 10.000 dolara, gledaj ovo, 10.000 dolara, botanga, ali odmah da kažem, šansa je 0,0001, što je moguće, ali jako malo.
To pričam za 18+, nemojte se jedan ako ste mlađi 18 i nemojte gledati kocku kao svrhu neke zarade. Znači uživajte samo u streamu i to je to. Ljudi, narednih sat vremena idemo na e-bit i onda idemo na drugi sajt. Ok, šta ćemo da početak igramo? Čekaj, sad samo da pojačam, svaki sekund. Svaki, jeste ti pričao nešto? E, pa idemo na slušalice, čekaj, ljudi, hoćemo na slušalice. Simi, šta radiš s tim parama posle? Ništa, prodam. Čekaj samo. Like, ljudi, stream. Gledajte kod skos vrhu zarada. E, sam to rekao? Šta sam ja rekao? Ne, ljudi, gledajte zabavu ovo, ono. Nemojte da se zjebate. Ima li još koju paranormalnu priču? Imaš li još koju paranormalnu priču? Imam, brate. Sale, se čujemo? Toba tonga, čekaj, samo da postavim. Ljudi, samo sekunda, bukvalno će mi trebati jedno 20 sekundi sve da postavim. Znači, evo, možete brojati. Default, a gdje mi je ovaj, samo sekund, sound. Sad ćemo sve, ljudi, lajkujte stream, znači pišite komentare šta pravo da igramo. Headphones, Razer, dobro, X, dobro. Aj priča, bro. Dobro. Valjda će se čuti sve lijepo. Pozdrav iz Berlina, veliki pozdrav za Berlin. Ja, brate, Sale, sa 1000 dolara bi možda krenuo da li Dockhouse običan? Da li Sugar Rush da čekamo bonus? To je možda malo glupa opcija. Da vidimo, ljudi, znači... E, da, sorry. E-bit.gg je sajt, znači možete iskoristiti moj promo kod SIMI. Tako da, eto ljudi, znači morate samo da uživate u streamu i to je to. Što se tiče depozita, na ovaj sajt može samo preko kripta i CSGO skinova da se depozita i opet kažemo 18+. Taj bombom nazvom, to se prošli put nismo imali. Ček sam da se pohvalim sponsorima, ima dosta gledalaca ljudi, hvala vam puno. Šta si rekao, koji bonanzu? Bombonanza. Bombonanza, nije nam platila, majke mu ga nabijem. Bombonanza. Samo da je nađem, gdje može biti, Batonga? Koja daš? Eto je dole levo skroz. Dole levo skroz, ajde. Aj ljudi, kaže igra Gets of Olympic sigurno daje, brate, znaš koliko sam ja igrao tu igru? Gets of Olympic nikad ne da! Šalje se naravno. Kaže, znamo da ćeš na kraju te pare na Sugar Rush. Naravno, Sugar Rush, best. Like ti ljudi stream. Obavezno. Thank you for subscribe, Neven Grubišić, hvala puno na subscribe, Batonga. Mogu si bonus hunt, nemamo dovoljno balansa. Sit bonanza za 60 dolara. Malo. Sad ne već... Šta? Svi što si mi kao? Da? Gdje ste mišljenje? Okej, šta? Čekaj, smo mi ovdje kupali bonus ili tražili? Ne vrtali. Hajmo na turbo spin, 100 spinova, a? Ljudi, je li dobra ova igra? Mislim, se sećate? Malo. Misliš? Realno, na 2, a? Na 2, 2, 5, možda da, a? Hajde. 2, 2, 5, 100 spinova. Čekam ljudi bonus. Ajde vidimo. Zna biti dobra igra, zna biti. Ne, nije uvijek. Znači bonus su znali slamati, ali ajde vidimo. Pozdrav Ivane. E ljudi, samo da promenim majicu, da obučem e-bit.gg majicu. Samo sekund. Evo je. Znači najjača majica. Jebate. Ajmo bonus, lagani bonus. Tri majice sam promijenio ljudi, smanji mikrofon. Važi kume, moj najbolji. Može pozdrav, brate, Davide Stojanović. Ljudi, šta mislite, uala miriše, brate. Ljudi, šta mislite, da li će ova igra dati bonus? Šta mislite? Sale, šta ti misliš? Pa jedno smo je probali, ono, i davali. Znam, probali smo, bilo je davalo tad puno, ali ništa nije spojilo nešto lepo, nije ni 100x dao, ja mislim. Treba nam ljudi tri free spina ova, kao što vidite ova tri free spina, da bonus. Pojačaj pre mikrofon, alo, brate, neko mi kaže da smanjim, neko kaže da pojačam, pa mi je meni zajebate. Mnogo si smanjio. Sad? E sad dobro ljudi. Može pozdrav, naravno, Andrej Dević pozdrav, ne gubi vreme, idi na Sugar. Ajde. Okej, znači uzela nam igra 100 dolara, na 917 smo, ajde vidimo. Beše treba da daje one zlatnike, tako? Da. Aj sad. Nagice. Dobro, znači ljudi, ove nagice treba da daje, ovo samo, zlato. Dobro, samo to treba da daje i kidaće. To, Marine, Batonga. Mara Burek da je radiš. Daješ neki. Pozdrav se, Nela. Okej! Da, ovo je dva. Još jedan treba, tako? Još jedan, pet mislim da treba. Čekaj, da produže? Vidi, neće da produži. Još jedan, ajde. Još jedan ili dva. Još jedan! Bra, produžio! Kao što vidite, ovdje gore level 2. 4 free spina. Još 4 ti sad treba ova nagica za level 3. Opa, šta je ovo? Laše, a?
Lol. Loše, loše, loše. Ovo ide od desna i gore. Nemoj mi dati tako malo, daj opet ove zlatnike. Neće više da daje zlatnike, čemu ovo, brate? Ovo je možda $50. Ništa. 4 treba je zlatnika. Sad još 3. Aj, ja, brate. 2 dao! Kakav je, da je dao još jedan zlatnik! A jebate, ne mogu da verem. Da je moguće da ovako malo da. 10 savičiću, batonga moj. Da li je moguće da ovako... Okej! Okay. Kako došao brat Savičić, ulica pored mene. E će biti live, vidjet ćemo, hoće li biti gdje dobro? Hoće Geđa nasjetiti trenirati nogu, meni snimaj. Brate, ja se nadam da će nasjetiti da trenera, vidjet ćemo. Ajmo, zlatnike! Loše krenulo, loše krenulo. Daj, čovječ. Sad ćemo da imamo kako ide, brate. Još jedan! 2, 3. Krene jedan i rip. Odmah 3, 4 kad je dao. Aj, evo mater. Ajde, ajde, ajde. Zlatnik, zlatnik! A čemu, brate, daj 3 zlatnika odjednom. Još jedan! A če, ovo neće biti ništa. Ja ne mogu da vjerujem. Loše, jako loše. Da, bonus i ništa ne da. Zlatnik! Ništa, mora da da 3, tako? Pa loše, ovo. A, lol! Pa će da popravim, možda. $1. Lagano, Andrija, batonga. Ja došao do levela 4, ovde, ali na 0-2 betu. Jel ti dao nešto? Došao i do level 4 i level 5 ubija, čovječ. Pa on neće nama ni level 3 da da, brate. Dobre ljudi igra, samo što... Jako je... Kako to da kažem, jako je zajeban bonus, brate. Znači, baš ono, ili će ti dati loše, ili će ti dati ono, kontom dobro nešto, nemam pojma. Za sad nam samo daje loše. Aj bonus još jedan. Aj bonus. Lajkajte, brate, stream. Pozdrav, Mat, Joks. Jel dolaziš, jel dolazi Mat? Ehe! Ehe, treći bonus! Dobro što daje bonus. Smanji bet, znam zašto ti kažem. Dobar, joj, ti će dalo 3 bonus. Aaaa, prošla daj, jedna. Ajde, nagice, daj. Prošla jedna. Aj sad 3 od jedna. 3 nagice, ajde, 3 nagice. Laše make mu ga. Nagic, još jedan, još jedan! Još, bravo, još, dobro, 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 dobro. Ima potencijal još da ode dva. Na level 2. Ajde, još dva nagice, još jedan! Još jedan, još jedan. Ja mamo mu jevem. Dobra je, još jedan, bravo, ovo može biti dobro. Level 2. Bravo. Dobro, i ovo još spaja nešto dobro. Ima para, a? $50 možda. Na ovoj bombi, kad dobiješ bombu, imaš strelice na koju stranu se širi bomba. Još, ja. Dobro, koliko nam treba još nagice? Još 4. Ajde sad, 2, 3. Laš. Ajde. Nagice. Mamo ga. Zlato, čovječ. Mamo mu jebem, brate, majke. Još 3 treba. Još 3, a? Mm. Kako loš. Ej, loš. Čemu ovo, brate? Bomba, jedino desno da ide malo. Loš. Sam te zdolio. Brate, ja mislim ljudi da menjamo bet. Ovoj bet je nesrećan. Pa dobro zapo... će bonusa i ja ga ne bidira možda. A zabola igra. Nije, evo ga. Mislim možda i promenio. Daje bonuse, ali ništa ne daje. Daje još jedan, ajde i pokide. Lajkajte, braću, stream. Idemo na 12. Ajde. Like. Da jednom dođemo do level 3, 4, to je bilo dobro. Okej, okay, šta je ovo? Bar do level 3. Onda veća ta bomba gubi. Ne ze. Pa više se širi. Aj bonus. Daj još jedan bonus. Aj ljubite, brate. Daj još jedan bonus. Foti, hvala na subscribe. Svi mi uzima škola, pa ne još, brate. Za mjesec, 2, 3. Ajmo. Ajde, bonus. Chip 4 znam zašto ti kažem. Rano je, brate, rano je za taj bet. Malo mi je sponsor rekao da mora malo duže da streamam. Nećemo da se zjebamo, da puknemo brzo pare. Kasnije ćemo možda povećavati. Dobro, šta je ovo? Da li da još 100 spin? Možda smanjiš malo. Ali možda smanjiš bet malo. Na 2? Na 2? Ne, znaš kako ćemo? 50 spina na $2 bet. I 50 spina na $3 možda, a? Da ga slomimo malo. Da ima šta će da uradi. Lajkajte, braću, stream, ajmo bonus.
ova je loše, možda 10 dolara. Biće sutra svim. Pozdrav, Mr. Marko. Okej! Okay. 52! 50. Nije loše. Pozdrav, Ido. Aj se. Ajde, brate. Bio je davao bonuse, kulo sad ništa, ajde. Moramo neku čarobnu reč da kažemo da da bonus. Kaže, Zex, Simi, gde živi sad u Norveškoj? Aj sale, reci. No, ne, tako da mogu. Ja ću staviti na 3 dolara, 50 pina i GG. Aj sad. Sad, brate, kad bi letao bonus, bi bilo jako dobro. A slotovi uglavnom samo jedu pare. Ajde, brate. Šta vrtati po slovo? To ne znam. Možda dog house, možda. Možda. Like to ljudi. Ajde, Burazaru. Ajde, Burazaru. Daj nešto dobro. Daj nam bonus na 3 dolara. Zaslužio sam. Neće da bonus. Da vam na 3 i nešto. Vratit ću ga ja još jedno. Okej! Okay! Ajde, brate, daj ta zlata, jevo, ajde, Nagic. Jedan, još, bravo. Dobro. Nećemo da hajpujem odmah, čim hajpujem, brate, ne bude ništa. Moramo chill biti, brate, ako da, ako ne. Jedan, dobro. Kaže, pjaca ide, sad level 4. A još da. Još jedan, dobar, ide level 2 odmah. Nagic. Aj sad odmah 2. Lol. Ajde daj neko. Koliko još? 3 ili 4? 3. 3? Sigurno? Stop. O, to je okej, imamo 3 spina da dobijemo 3. Sad 2, kad bi dao 3 odmah. Ajde, gledaj. Što je takva igra, brate? WTF, brate, majke. Još? Još 2, a? Još 2, da. Još 2 nagica, ljudi, hoće dati? Ja mislim da će dati. Da će, bre, znao sam, imao sam osjećaj. Bro, a 2 spina samo. 2 spina samo. Sad samo bombe, da će tvoj bombe da. Nije baš ove nagice. Gledam. Daj bombe. Ej. Levo, širi bombe. Ništa od desna. Ide ovo. 70 dolara. Ala, brate, kako loše jevate. Što ovako igram? Ja ne znam da li ovo igra možda plati naš dobro. Zanimljiva jeste, brate, ali... Jeboj joj mater. Majke mi, brate, ovo je smiješno. Probili smo taj level 3, ali ništa. Samo 2 spina. Aaa, smiješno. Evo, još malo i to je to. Kako slama igra, brate. Neće da da 100x ni jednom, brate. Ju. Daj po 50 dolara, 60-70. Ljudi, sajt je bit.gg, možete iskoristiti moj promo kod Simi sve malim spojenom da dobijete 9 free spinova. Registrujete se, sajt ne radi preko telefona još, znači radi preko kompa, laptopa, tako da 18+ možete iskoristiti kod. Ja bi, ljudi, presto da igram ovu igru, jer stvarno nema leba. Evo još par spina, malo da ga zvrtimo. To je to. Okej. Sada vidim koji provideri sve im, Evolution Gaming. Znači, ljudi, novi je sajt, tako da ovaj, nekad se ono kojim slučajem desi, tipa, ne znam, ono učitava igru malo duže i to. Ali je dobro. Evolution Gaming. Da vidimo. Crazy Time, okej. Da li igrat Crazy Time, ljudi, a? Koje su ovdje imaju provideri? Retro Gaming. Da li... Iši, nemoj, to su one sedmice. Uff, da, ne. Uff, šta bi mogli baton... Da li imaš... Evo, visi! Karnevan, sa ranama, po kafanama. Karnevan, uvijek na nama, luj marama. Karnevan. No limit, a? Hvala puno, brate, zelisi, na Petra si mi kad ćeš izbaciti majice, govorio si već od 2020. da ćeš izbaciti.
Šta, Kera odigram, ajde, ajde, odigrat ćemo Mega Vals da nam da nešto. Aj, vrti, mogu si da vrtiš tu sad, da jebi. Ajmo Mega Vals pa onda, koji si kontu? Book Shadow. Pa tamo, kad ti već ušao, ne, skroz vam što igraš, što gupuješ, ono, možda vrtiš. Zdravi si, hvala ti puno, brate, na 5 eura. Majice, pa trebale su i ovo leto, brate, majke mi, majice su trebale, ništa na kraju. Možda sljedeći. Jevi ga. Hvala Batonga puno na 5 eura, živio. Like to ljudi stream. Ajde provamo Doghouse da imamo, da li će nam nešto dati? Ostavimo ovako. Dobro. A volila bi to... Yes. Ajmo ljudi, Doghouse, ima label Doghouse, šta mislite? $2. Ajde, upravo si malo da ga... Na $2 je bezobrazan. Ajmo, Doghouse Megawise. Nemojte mi pisati da kupujem bonuse, nećemo još. Znači sad ćemo da chillamo. Ajmo. Dogovi u Ikedu, otprilike, ne znam zašto. Pogotovo Megawise, nije nešto, brate, poznam. Okej, okej. Okej, bravo. Bravo. Mislim da ovo naš ubitečan bet. Da će ovaj bet da ubije. 500x ne može. Ma 2500 kad bi dao. Pa sjećaš se da nam je dala ova igra jako velike pare na onom drugom sajtu, na G. Mm. Kad sam izabrao ono 15 spinova. Ja mislim. To je spojilo ti ovu ruku. Nešto, bolest. Samo jedan spin samo da spoji, to je. Ajmo ljudi, hoće li bonus pasti? Pa će 2-5 sa skapa. Kupi free spinu? Nemaj ti ljudi, rekao sam da neću kupovat više. Okej, okay, stop! Bravo, ne, bravo! Bravo jebote led! Vidao sam 3x i 2x, ja mislim i peticer, bravo! 2, nemoj 2. Jedno 50-60. Bravo bre, Doghouse. Okej, okay, vratio da se na 1000, nije loše. Sad treba da nas digne na 2. Vojn Čirić, hvala na subscribe, brate. Sad treba bonus jedan i da ga plaća. Realno, da, sad bi toliko prijao bonus, brate. Ja ne bi menio čip, ovaj čip je brutalno. No, je dobar. Još 100 spinova, a? Like ljudi stream, iskoristite kod 18+ na AB.gg sajtu. Znači, moj promo kod u Affiliate se kuca je Simi kod. Znači, sve male Simi u Affiliate kucate, registrate se, imate na Twitteru pinovano. Ovaj, na Twitteru imate link sajta ako vas mrzi da ukucate ono AB.gg. Preko telefona još ne radi sajt, uskoro bi trebao. Mislim da je trebao, nego sigurno. Novi sajt je bih. Ajde bre, daj nešto lepo. Daj nam nešto lepo. Ej, sad što ne spravim nešto. Sad jede, sad je u fazi jedenja. Pozdrav Leo, ljudi izvinjam se, ne vidim lepo odavde sve. Malo da odmorim. Umorio sam se, šalim se. Vidi ovo, brate, sad nas pušta, brate. Daj nešto, jebate, bonus. Što si takav, jebate? Toliko teško dat bonus. Kaže, malo zaustavlja, znam šta ti kažem. Pa vidiš da zaustavljam. Pa to je samo ga zaustavljam. Neće ovaj dati bonus 100%. Torba, puno, bombom ljena bulja, mlad lepsku sad, BG lud grad. Ima mambo, hurakan, Range Rover, SVR, pored mene boginja, ko će fotku pozirat. Zelvisi, hvala na 10 evra. Majice bi objasnila neke stvari, primjer ti dajem. Hvala brate na 10 evra, ljubite brat. A bi brat, iskreno, objasnila bi majice. Samo što tu ima dosta posla da se radi za te majice, da se prodaje ovo ono. Ali daće Bog možda sljedeće godine da odradim. To je mora sljedeće godine da odradim majicu. Ljudi, nema bonusa. Idemo do $800 na kraju. Doghouse da plus, a izlazimo sa istim balansom. Jebi ga. Ne izda da bonus, majke mu ga nabije. Vidite, ja, no limit onda. Zonda. Eš, će li to dati nešto sa ove? To se kupio od ove. A ume da spoji ovako Ivan kupovine, ima neke valjdove. Možeš. Može. A kad ti ne spoji, napiše ti kao unlucky. Lol. Da, sad ću vidjeti. E, Doghouse, razočarao si me, više te nikad neću igrati.
Nikad više ne igramo do kosu. Šta si rekao? No limit, dobro. Koja? Evo, skroz desno gore. Skroz desno gore. Ova! Mm. Ajde. Ko me zove u pola dobro? 06288. Obi broj. Ova igra da nam da... Win more than 15.000 x bet. Ma da, da. Dobro bre, Adiš, smorio si. Šta kažeš? Kažem za mislim 15.000. Ajde. Da smanjim bet, šta da radim? Dobar bet. 1-2, 1-4. Da povećamo ljudi tipa na 1-5. Pa to, nemoj više. 100 spina i da vidimo. Brze spinove, a? Stavit ćemo brze spinove. Ajde sad imamo. Da li može bonus upecati? Koliko treba da da? 3? Ja mislim da... Uj, ja ovdje. 3 ili 4? 3. 2 su kao neke... Ako ti da 2, onda ti je ta cijela linija valjda valjda. $3. A gdje je linija sad? Okej. Okay. Da li će dati ovaj igra bonus? Treba 3 ove. Bilo bi lijepo, brate. Ovo se kupuje. Pa kaže Sale da znam da može spojiti... Šeći. Mamu ti jebe! Sad ti tu idu wildovi, imaš kao još jednu šansu. Šta, još jednu šansu za bonus? Ne. A ne, šansa za kao i wildovi, to ništa više nije dao. Mogu je bonusa dati. Nisi povećao bet. Kako, brate? Čekaj. Ja se i povećao. Aha, nisam ja sad tek. Jebi ga ljudi. Nije lako. Aj sad bonus. Kako je bilo dobro bilo pet? Jedan i pokao maksimalno bet. Pa zbog x-a, ne normalno. Mm. 30.000 dolara ako da maksim... Ovo se kupuje. Znam, brate, ali ajde, možda i da jebi. Možda i spoji nešto van bonusa, ko zna, brate? Marquez over, gde, brat? TikToker, to TikToker onaj burazer. Aj, treći! Išem. Ajde. Dobre! Nije onaj najbolji, on ti je ovaj, sa tri ova, znaš. Nije najbolji! Pa imaš tri ova valjda, znaš da kad kupujemo dobiješ 4. Ali ono, isti princip. A može pokidati? Pa može. Znaš, isto koji ono... Marko zvana, gledaj. To oni vozove. Viš da imaš 3, nemaš ono 4. Aaaa, da. Pa dobro, valjda možeš spojiti. Pa i odmah spojim, što gledam koji dosta. Ide na jako. Šta pričaš, Fabian? Aj, brate, nek daj jedno $500, bit će dobro. Dobro, daj, gore vozove, zelene, zelen voz! Laše, $3, šta je ovo? Ne, dobar, to da si to zatim, ovo. Dobro, još jedan spin, yes, dobro. Kako ću ljudi spojiti, šta mislite? Kaže, pjaca da ide $20.000 sad, ma je sad pjaca. Ušiš. Teško, brate. Aj, zelen voz gore, zelen voz gore. Stavi opa voz. Stop. X5, dobro. Maš je prada. Kako loše spaja mamu mu jedan. Zelen voz. Dobro. Okej. Okay. Ja, lepo. Ja, aj spoje nešto sad. Okej. Okay. Aj spoje. Ništa. Nije spoje ništa, ništa nije spoje. Kaže, spojit će $89. Ajde imamo. Bilo bi dobro i 89. 3 spina. Dobro. Ja sam htio da kažem pojedi. $7, nije loš. Okej. Okay. Aj sad. 25x. Okej. Okay. Ajde, spoj na slovo. Čika neki. Ne. A, još jedno. Ne! Ne! Okej, okay, ali bilo bi 500, a? Joj, jebem ti igru. Mamu joj, jebem, neće da posljednja. Ko da smo čekali... Aaaa, dao, jasni si.
Lea, hvala od Vera, može pozdrav, može i za Gabriela. Hvala ti, brate, na glavar, Lea. Ajde, 25x, još jedno. 25x! Dobro, x3 je slabo. Iskreno. Bar 10x da. Okej, okay, 25x! Ništa. Imam još dva spada. Nije loše, brate, dao. Jebi ga. To dobro. Za sad koliko stoji na štiku? Na 1000 smo. Skoro. Bar je vratio. Ajde. 25! Plus 2 spina, okej, okay, okej. Okay, okay. Ovo će trajati, batonga. Ajde, 25x, molim. Ajde, sad je dobro. Ne. Ajde, spoj nešto lepo. Plaše, kad bi to je plaše. Šta je takva igra? Može da pokida... 25! Waves. Nemoj mi waves, mrtvi. Okej, okay. Šta 4x? Plaše. Plaše. Neće da otvara. Neće. Poslednji spin, ljudi! Daj sad još spinova. A, nije loš, nije loš. Šta znam. Taj Javerik, hvala na subscribe. Samo da. Kako je, mogla ona da pokida, brat. Okej, okay, šta je ovo? Oće me još da igramo, ljudi, o? Taj, hvala puno na subscribe. Ljudi, udarite se, gde si Her? Her sutra, brate, ima da pokida. Pa šta, prošlo tek 20 spinova. Sutra ćemo Her da ubijemo, brate. Na traci sini, kako ti se čini? Kako, krenulo 230, super. Pa, realno, da. Krenulo je ono nešto, 50 dolara. Gde si Zizo Gaming? Si ti živ, čovječ, ja moram ući na tvoj kanal da im dodam. Uuu, puno si šem, šem. Zizo... Gaming. Stari YouTuber. Idi, nije izbacio klip godinu dana. Si ti normalan? Zizo, pa čime se ti baviš sad? Kriptom? Da, on je ovdje u... Možda... Čime se baviš, Zizo? Svi bi igre bonanzu, bonuse, ne. Možda kasnije. Čekam, opet bonus, ljudi, još 59 spina, šta bude, bude. To je to, realno. Komentar za novu dramu, koju dramu, brati? Gdje izađeš na 9? Realno, da, možda. A nijedan slot neće, brate, da nas počasti lepe pare. Nijedan. Sve da nešto daje smešno, brate. Ne znaš što je to. Bonus? Jo. Da li ima onaj kubex da jurimo onih 5 pik bar? Kubex? Okej, okay, x3. Smešno. Ajde, brate, još 44 spina. Ljudi, šta sledeće igrati, šta mislite? Kubex, kubex 2. Štrbac. Meni igra simara, evo brate, brzo ću još malo spinova. Okej! Okay. Joj. 4 dolara samo, brate, šta je ovo? Ma nema tu, nema puno na liniju. Buko, nema buko, dede. Ajde, više me je počelo me smarati ovo vrtenje, brate, dosadno. Još! Bolno slovo. Cheddar Chef. E, Cheddar Chef zna da... Ajde, Luka Ilijevski, blokirat ću te na Instagram, nema da me zoveš jebati. Sada ću te blokirati. Shit. De, brat, pozdrav za brate. Ovog. Kako se zove mog brate, babi ne gaće. Meni ove sektaške kume smorile. Ju, brate, jeste, boga mi. Evo ga bonusa. Ma nije, ovo je valid, imaš tu sad valid. Ima još jedan skin. No win. Vidio, on se meni smije. Daj, si ti rekao da će tako da piše. Šta je takva igra? Izlazimo ljudi odavde, a? Realno smorile igra jako. Ma čekaj, nije, brate. Samo da nađemo neke dobre igre. Pragmatic, August Gaming. PlayStation. Ove su mi poznate nešto.
A, ne, jeti, ne, ne. A zna bi dobro, a? Cherry Pop. Ajde. Rapidor. Uf, Cherry Pop može biti dobar isto. A to je na kupovinu, brate. Hajde izaberemo neku, ne znam, ono, primjer. Ovaj, brate, mislim da je dobar, a? Nisam ne bio šta sklipa. E, može Romana da igram, a ljudi, hoćete Romana? Realno. Čekajmo šta, evo. Čekaj, nešto neće da ga čita. Evo ga. Znači, ljudi, sajte eBitGG, možete iskoristiti moj promo kod Simi u afiliatu, znači registrujte se 18+, on neće dočita, glupa igra. Ovo, idemo na Romana. Aj, Romana, brate. To je pre bila legendarna igra, a demo doći Roman Legend. Legend. Boris Radojčin, hvala na subscribe. Brate, propao mi način majnanja, jel može pomoć? A šta, više nema majnanja kao? Bić ja sliči. Kaže, Simi, koliko čekaš da ti odobre monetizaciju na videa? Ja evo čekam, već 13 dan još nisu pregledali video. Outplayer. Gde si Outplayer, Botonga? Pa brate, hvala Bogu, ja nemam te probleme sa... Samo, dva i pa. Možda jako, ne vas. Ne, brate, problem sam, imam svaki klip mi je zelena monetizacija. Ali da, nekad se čeka, brati, do, znam čuda mi kaže da njemu skoro svaka žuta monetizacija čeka neka nedelju dana. A 12 dana je već mnogo. Znaš kako, najbolje ti je da se javiš live chatu. YouTube-u. Ne znam, to je baš mogao, brate, 12 dana. Ajde, ajde, bonus. Ljudi, igramo Romana, starog, dobrog Romana. Dajmo, da će nas postrećiti bonus. Ajde, ajde, tri konja treba da. Kaže, sad će svi zaspati dok ovo izvrti. Nemojte da je tako. Pam, pam, pam! Surs, hvala na 3 dobro igra i damo duel. Hvala, brate. E, u Kestonu, u Futogu nisam nikad bio, fun fact. Ajmo, Romane, legendo, zaspaću i ja, ljudi. Bilo bi lepo da da neki dobar bonus, neki 500x. $1000 S. Aj, okej. Okay. Ja mislio, 4 ove. Nema linije. A pre, brate, prvi put kad sam ušao u igru, kako je davala pare, ej. Ko luda. Ajde, tim tam. Već šta ovih Romana, majke. Evo ga. Troll. Prvi troll, ljudi. Još 62 spina. Bolje Crystal Ball, sad ćemo i Crystal Ball igrati, posle ovo igramo Crystal Ball. Kaže, dobra ova igra sigurno sa buvljaka. A ovo je stara igra, brate. $5, dobro. Ajde, sad bonus neki lagan. Pa. Pam! Ja. Da zaustavljamo, ljudi. To je dobra metoda bila pre. Viš to pa ti 50 do kraja. Aj. Mamo mu jebe. Ajde. E, da nećeš da daš bonus, brate! What the fuck, ono, what the fuck? A zvuk je stvarno... retarirao malo da... Dubi u mozak. Posljednje dve, da. E, moj ti. Lajkite, ljudi, stream. Moderatori, pišete mi koliko sam na eBitGG. Čisto ono... objektivno. Gde je, brat, Bibi? Bibi, brate, puši ga. Ajde, nešto. $12, bro, ajde. Sprema se bonus. Oko 40 minuta već, ne seri, brutalno. Sada moram biti minimalno sat vremena. Da održimo bar balans na 1000 GG. 35 minuta, dobro, nije loš. Treba nam bonus, ljudi! Tra.
E, Bibi, Cloud Chaser. Ah, još 15 pina. Ajde, vrati, daj bonus. Ajde, vrati, ja da ga zaustavim, da se hvalim. E, kakav si, Romane, brate, nekad si gledao. Do 700 golim oko. Okej. Okay. Ajde, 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 legend. Majke mu ga nebio. To je to. Jebote, lede, neće da daje. S čemu to? Nisam igrao 300 godina. Aj, Crystal Ball, evo. Kaže, sinic, pečuja, druže, ne lažite čovjeka 20 minuta jedna. Sad ću ja da proverim. Ali ja verujem mojim moderatorima. Sad ćemo da imamo koliko smo. Oko 35 minuta. 35, niko nije lago, druže. Lajkujte ljudi stream, lajkujte ljudi stream, lajkujte ljudi stream, lajkujte ljudi stream. Ajde imamo, da li će dati Crystal Ball? Šta misli ljudi moji? 100 spinom dajemo šanse. Bukov Ra. Sad je te EbitGG, EbitGG. Moj promo kod je Sim, možete iskoristiti. Imate na Twitteru link sajta 18+. Nemojte se gledati ako ste mlađi od 18, nadam se da me lepo čujete. Pije mi se neki sok, ali nema soka. Jede mi se neka pljeska, ali nema pljeske. Tačno si... Evo što, sve tako da vidiš koliko je. Neze. Uuu, GG. GG, brat. To je IQ. Šta? Kaže, tačno sam ušao u jedan ujutru na sajt. Ujutru? Plavo. Okej. Okay. Zamis da, brate, čiku znak i spoj 5 čika u bonusu. To za muzej. Kaže, rulet i lagano da je Janka ponovo. Možda, možda, možda. Ma daj bar troll jebote, šta je ovo? Nije dao ni dve, ni jednu. Ej, Luka, ne znam gde je, jučer sam pio sa njim. To je, znam gde je. Znam gde je, brat Luka. Znam zašto nije na streamu. Brat. Ajde, Hane Rush. Hane Rush. Nema, brate, na ovom sajtu Hane Rush. Like ljudi stream! Iskoristite kod ako želite Simi da dobijete 9 free spinova, 18+. Čekamo, bonus, bonusa nema. Ne znam čemu ovo. A spusti za 50 dolara! Vedao, ništa ne znam da. Simi, što si smorio? Nisam, brate, nego malo chillam. Napravi život da ti bude lepo. Ne znam! Mogu ja malo da odmorim ili ovako. Dice and Roll. Sale, koliko je beše max win na Dice and Roll? 750. Znači, 2 dolara bet, 1500. Možda možemo Dice and Roll, možda. Možda možemo. Ti da, najjače ono. No dobro, to treba samo da da dve kocke, ja mislim. Dve ili tri, dve. Na dobrim mestima. Drugi red i četvrti. Ajde, Burazeru, daj nešto, majke ti ga. Realno, ljudi, šta mislite da se nalo? Da li je moguće da nije bio ni jedan troll? 570 dolara, GG. I kupiti Bonanzu za 80. Da, ona da, 200. Da vrati malo. A šta ako ne da? Onda kurac. Bravo. Dočekali smo bonus mrtvi. Ovo će beti do kraja. Ali će konja da da. Simi, veruj mi, pojačaj čip i ostani ovdje u Crystal Ball, znam zašto ti kažeš. Evo, dva burazera napisalo da povećam čip i da ostanem na Dyson Roll. Ajmo, da imamo šta će biti. Kaže odmah u stajanje. Ne, je loše. Je loše jako. Jedino da produži. Jedino da produži, brati. Jedino da produži. Daj peticu. Opa! WTF! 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 A što ne dade gore i ovdje čiku? E, viš? A to? Što nije dao čiku na... Kako smeće od igre je?
5. Mora da produži, mora još da produži, mora još da produži. 4 daj, brate. Ne, moj, 3, daj. 3 ništa ne znači, 3 je 10 dolara. Nemoj mi 3. I mamo mu jebem. Ja zaustavljam ko seljak. Vido. Daj 5. 5, 5. 5 daj, 5. Još 3 spina. Wow. Ovo je sramota, majke. Okej, okay. Okej. Okay. 4, aj dobro. Ajde, na posljednjem spinu da 4. Da igramo još ljudi ovo, a? Ma još ti, ma još ovo. Na traci si mi kako se čini, ajde se da me snimi. Je, je, je. Ajde sad op. Ajde, betonga. Ajde, još jedan bonus lag. Ja bi možda i povećao čip. Nemoj, nemoj. Misliš? Nemoj, nemoj. Why? Osta. Pa. Nemoj ja, nemoj ja! Kad će klip sa pijecom, želeli smo se neki vlog. E, treba, brate, nisam stvarno bio dugo na pijeci, jebemo lady. Kon tam otići... u Pančo, ja mislim, tako negdje. Aj sad čekaj. Nikola Medoljević, tamo je skoj. Ide Max Win. Aj čekaj. K, nije loše. Nije loše, nije loše. Petica K je spašava život. Četvorka, bravo. U, četvorka, dobro. Ajde. Još jedna četvorka je GG, iskreno. Aj, petica, sve jedna. Produži, čika! Produži. Produži. Amo, ti jebem. Ti konjeva. Tri. Slabo, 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 brate. Da se ne lažemo, slabo je. Ne može da da peticu nikad jebati. To je toliko teško. Dobro, vratilo je bar. Malo je vratilo, da. Šta ljudi radit sad? Iću smije jednu bonansu probu. Misliš? 80. Ja bi ga još vrteo, majke mu ga. Osjetim potencijal ovoj igri. Hajde, pa, povećam na 3. 3,5, brate. Da li igra 3 pod 800, a? Neću. Hajde kupimo bonansu da poslušamo savete. Za, za 80, a? Od 81, ako da, da. Primiš ti daj. Daj ga na 4 sad. Čemu zaustavljeni u free spinovima? Ne znam, ja sam tu uvijek radio, bret. Ja ne znam, ono baš. Mora to da se radi. Ali ako plati, ne plati, izađi samo jedno. Dobro. Znači, i ako plati 800, znači da izađe. Ma da, kako da. Ajde, da se priznali redom podacice. Ljudi, izvinite. Znači, malo sam spavao danas, baš sam malo spavao. Popio sam kafu pred stream, ali ništa mi nije pomogla kafa. To je smalo me nešto, turska kafa, ovaj, domaća bolje rečeno. Ajmo, okej, okay, vrta. Jo, jedna ljubičasta, ja, ja. Ovo je bio troll opasan. Dušan Babić, kao na Skype. Lol. Dobro, banane idu. Plave, dve. Plave, dve. Plave. Tadaa! O, ide Max Win. To jest, ide Big Win neki. Osjetim. Osjetim, 100%. Pozdrav, Mario Stojanović. Najgore igra, kaže. Ide neki Big Win, 100%. Zelene, jedna ili... A, ud. Jedna zelena, gle. Ništa, beži, da. A bih kupio za 800, mamu joj idem na priču. Ljudi, 836 dolara. Je li ima Kubex da probaš isto to? Ne, Kubex. Stani, ima nešto. Kleopatra. Šta je ovo? Još 15 minuta smo ovde i onda idemo na drugi set. Ljubi vas, brat Simi. Mnogo vas ljubi, brat Simi. A se glupira okića, brate. U Srbiji me oko. Lajkite ljudi stream. Hvala vam puno danas sa nevjerojatne podršci na streamu. Stvarno ste pokidali, brate. 3 dana nisam podelio stream, ali opet ste ubili sa podrškom. Evo su vam čitali ovo. U ovo mislim da je nešto dobro, a?
Koliko je maksimum? Mm. 5.000. Po običaju. Hajde da provamo ovo ljudi, hoće li dati ovo bonus? Šta vam dođe, oko knjige, a? Ili za 81. Ček, šta je četar ovdje? Ne znam. Ovo je šapa, ovo je šapa. Tri šape skatera, tri šape bonusa. Ajde da vidimo! Samo kaže... da nije četiri. Aj, jebi ga sad, ne može četiri sigurno. Mislim da je ovo jako glupa igra neka. Respin, lol. Opasan cringe. Opasan cringe, šta je ovo? Lol. Lol. Ma samo nek pun. Mačka lol. U drugom redu ti treba ova isto. A. LOL! Mačka u drugom redu! Bro, slabo. $50. 63. Kako nema u četvrtom? Nije ga spoji u četvrtom. Izad da ide respin dok ne plati. Nemoj za si... Haj bonus. Haj bonus onako je. Ja bi se vratio ljudi na Dockhouse. Ali na običan. Običan Dockhouse. Iskreno. Običan na $2 da pokida. Okej. Okay. Sad ove druge mačke. Ali je ružna ova jebo malo. Drugi red. Drugi red. X neki. Okej, okay. Možda $50. 160, okej. Okay. Okej. Okay. Može. I gledaj, sad samo još polake za to. Možda. Ajde sad bonus neki. Ajmo, bonusče. Ajde, bonus, brate, zaslužili smo. Ljudi, kad skontam nije loša ova igra. Jer nije dao bonus, ali opet diglo nas je nešto malo love. Real. Okej? Okay? Nešto kod Dockhouse mega već. Ali ne kontam? Malo ne kontam igru, jedan. Platilo je tipa dolar. Respin ide dok ti ne plati. Koliko god, da li dolar ili dva ili sto. Nije pantalo, brate, imaš tamo u, promo, u free spin, gore ti piše free spin, brate. Ajde, uzet ćemo još 50. Piše tu free spin, batonga. Dobio se 9 free spinova. Do $10,000 se može svojiti. Pa pokazao sam na početku. E, bito. Aj bonus, brat. Samo da vidimo kakav je bonus. Kontam da je bonus brutalan. Aj, zažviždi mi bonus. Ili da kupim. Zahvaljujem. Bar da vidimo, da, kakav je. To. Ikon, Game Shop, hvala na 2 euro Instagram, dobro. I mene zanima sad. To je ta ikon, ikon. Ali znaš što ja mislim, da je vjerojatno isto sticky ovako, kao sad ovo. Takav je bonus, ja mislim. Aj, ne znam. Aj bonus, legendu, bonus, bonus. Možda pobriše ove simbole i ostanu samo mačke i onda stiki. Aj bonus. Da pojačam čip ja? Dobro. Na 2.5 možda da. A što neće da da taj bonus jebote? Baš me zanima kaka je. Daj tri šape jebote, čisto ono radi red. Hvala puno bratina. Na 2.4 mislim da može pokidati. 50 spina na 2.4, 50 spina na 2.8 izlazimo. Može ljudi. Čekamo bonus da imamo. Daćemo mu malo više šanse da nas pokake neki bonus, a samo 2 daje, brate. Hajde, brate, daj nešto. Kada 3, treba 4. to da bi gubio. Bolje kupi, brate. Nije u promo kodu, u affiliate kod se kuca Simi. U promo kod ne. Da, realno bolje da sam kupio jebo. Za $100. A probaj jedno za 80, to je to. Ne. Evo je zanima. Ja bi za 100 kuz. Treba 300x da bi... Vratilo lepo. Sada je. 3. Oće kontrati. Kupujemo za stopu. Ok. El ostaje? Dockhouse. Dockhouse. Ekstra. Ovo je brutalno. Drugi red. Ovo je brutalno. Brutalan bonus. Bonus ubija. Brutalan bonus. Samo drugi red.
Drugi red! Stotka, stotka! Drugi red. 24. Ajde. Ajde, drugi red. 35. 40. Brutalna igra, brutalno! Dobro, vratilo bar fare. Ajde, drugi red. Posljednji spin. Poj, nešto sam. LOL! 290 dinara. Kakav je? Ja bih sada vrtao na 2, na 2 da nam da bonus. Aj sada da bonus. Kupili smo 1, sad nam daj. Baš smo vidjeli. A vidi dobro, samo daj 2. Brutalan bonus, brutalan. Gdje si Ivan, opa? Hvala na Skyman News. Brate, stvarno slamo igra jevot, neće da da bonus. Pa izvrtao si baš puno jevot. Puno sam ga izvrtao, neće da da bonus. Treba bi Gates dao bonus čar. Da jevot, razočarala igra iskreno. Malo. Kako neće da da bonus u teramo van? 750 dolara ljudi. Vidi. Dollhouse, da igramo, ali jako zajeban. Jako zajeban Dollhouse može biti sad. Znaš da brzo jede. Mega valjci ovaj. Mega valjca. Aj probaj običan malo. Ajde. Zato što običan, brate. Brzo jede pare. To je s tobom jedu brzo pare. Ljudi, pogledajte novi klip na Simi kanalu, izašao juče. Stvarno, meni je onako jedan drag video. Ima već 300.000 pregleda, što je brutalno. Smaro, ovaj daj nam TikTok. Hvala na 3 evra kafa. Gdje je stari Simi, gdje je ječam? E, od ponedljaka ne pijem više. Opa, ima dobre preglede klip svojom. Brutalno. Da se svide ljudi klip, jeste gledali juče klip? Ajde, ne, 1.8, a? Realno. Ajde. 1.8 je GG. Ajde bonus, brati. Rooks. Što je sporo ovako zaustavljeno nešto, što moje? Kod je quick spin, a ne turbo spin. Sad će on brzo, sad da uđe u ritam. Aj bonus brzo, aj za braci. Ja bi možda cijepao Crystal Ball na 3.5 do kraja, brate. To je stil do 1000 ili šta neće sad? Ili kupit neki jak bonus. U treningu, ali u Bosni. A što nisam, mislim, respekt za Bosnu, ali što nisam u Srbiji, jebate? Možda da probaš Kraken da vrtiš, malo. Opa, evo ga. Kraken. Da, u Srbiji nisam u treningu, ne znam zašto. Zamrzja me YouTube u Srbiji. Tri. Trojku neku. 11. Da, slabo, realno. Slabo. Trebala je trojka jedna. Aj se. Da, 300 dolara, dosta. Lol, opasan lol. Trikinića. A ovo nešto neće dati, nešto će ništa dati. Mata hvala na 2 eura, neću ništa dati. 100%. Dobra. Aj sad sam drugi red. Ništa neće dati. Daću. Treba treći red. Aj plavi čika. Plavi čika. Ker. To je plavi ker, da. Dobro, 50. Ej, daj trećem redu bar. 50 dolara. A ima više. Vidio, ali tako je. Loše mjesto, da. To je to. 138. Bar nešto je dao, realno, aljom. Tebro, u treningu si u Srbiji, si lud. Čemu laganje, bret?
Možda tebi nešto izbaglo, no? E, znam to kaos kako, pa nije. Znam to kaos kako funkcioniš, sad će da da bonus. Samo se diže čip. Sad će bonus brzinski. Onako je se. 100%. Igraćemo Blackjack, brate. A igrali smo ga prošli put. Pre dva dana sam igrao Blackjack, ništa nije platio. Ne mere. 760 dolara. Uvijek šta bi mogli sada. Probaš Kraken da vrteš možda i posle ako neće ništa kupi nešto ili možda puleta. Kraken. Okej, okay, a što nije ovdje care neki? Aja, bre. Aj bonus, ljudi, če da do 800 dolara? Ja bi, brati, igrao do House Megawiles. Iskreno, ljudi, a? Okej. Okay. E, tamo sam izoš. Tamo sam izoš. E, ovako kad stane, će da pokida, verujte. Da. Znači kad si krenuo. Misliš? Pa ćemo se vratiti. Pa vidio, sve po jedan! Sve po jedan! Jesmo se tako dogovorili! Sve po jedan! Na svaki spin kad bi dalo po jednu kućicu, bilo bi dobro. To je da. Jebote, stvarno ja to... Ajde, 200 dolara. 200 dolara i ekstra. Realno. A, nisam treba zaustaviti. Nije kratko, brate, sat vremena bio Megle, sat i 20 minuta, nije to loše, pa toliko streamam uglavnom. A ja. Ja neće biti nepredstavljati. Ja, kad ovako cringe-a, brate. Vidao. Daj još jedin sad, bar zadnji. Neće. 16 dolara, nije loše, bolje da smo izašli. Daj još jedan bonus i da idem kući. Šta? Do House Megawiles, ako to ne da, onda ćemo da vidimo šta ćemo. Like to the stream. Aj, Max Bet. Max Bet. Pa koliko je to možda, 2-3? 2, ja mislim da. Ljudi, hvala vam puno što ste pratili streama, znači će još jedan sajt posle ovoga, tako da... Pa ti cringeš sa tim zaustavljanjem. E, Aleksa, pozdravite Vasilije. 2 dolara. Ajde Dockhouse. Megawiles, po meni dosta bolje Dockhouse. Da, bolje ovaj. Ovaj može da pokira lepo. Ajmo, ljudi. Okej, okay, 100 dolara. 64. Ajde, dignim vas na 1000, jebem ti mater. Malo nam fali sad, još 160 dolara. Ajde, da 1000-arke digni iz... Može i dve, može i tri. Idemo, ljudi, na 12.000 like, udarite like. Još 53 spina, ajde legendo. Spoj neku ludašku tampu. Plave kerove treba da bre da... Krene hype bre neki. Šta ti što nema reaction Gigatron na ovom sajtu. Al bić. Gabriel Mariković, hvala puno na subscribe. Hvala puno. Hvala lepo. Vasilije. E, ta Jumbo, ili ima onaj, to jest Big onaj Bumbo. Ili ima to Bumbo onaj? Znaš, Sali? Znam, a to mi se ne sviđa. Meni je to brutalna igra. Mislim, ako se kupuje, ne sviđa mi se, možda pojedem za ovo. Nije, to je dal, ti si meni to rekao jednom i dala mi brda para. Sećaš se?
Ona, Big Bambo. Big Bambo, ne da. Ako na nju uvijek. A još to spin ovako i čao. Ma ja bi Crystal Ball lomio. Ili Romana. Realno. Ne, nemoj Romana. Ajde, daj bonus čovječe, nemoj nam sve pare pojesti. Kupi, brate. Kupi jednu za 80 i izađi, idi na Crystal Ball. A šta nam može za 80 dolara dati sa ove? Ko može, 300, 400 i taman dosta. Čemu da ćemo ga upecati ovako? Romanec da plati. Gdje je Antoni Romanec? Gdje si Vasili, gdje si Vasili? Nemanja Šimić, hvala na svebu, okej? Okay? Ja rekao 444, jebote. Ajde ljudi, još 50 pina da ima, ću letet bonus. Ajde, care, daj nam neki bonus. 4 ona skatera, to je objasnila neke stvari. Da. Sad vremena smo na sajtu, to je GG. Ali nije GG to što nismo na 1K. A jebem gulet. Poveća čip na 4, veruj mi. Ne može, brate, 2 je max. 2 je max, batonga. Šuri pika. Ništa ni od ovog sranja, te jebem ti igru, bre, glupavu. Crystal Ball, idemo 2,5. Ili rulet. Šta misli ljudi, rulet da cijepam? Čemu ova igra ovako? Sasno dobar. Jebali na slotovi danas, ništa ne daju. Ko je ovo, ono, Joker, gdje je onaj Joker? Nešto. Najče igra, brate. Oče mi igra. Šta je rekla na deli koji će ti bambe zezu? Za krinčanje. Zašto ne kupuješ spinove? Ne znam. Ajde, ljudi, ovo je način igre, sećate ovo igre, ovo smo igrali. Ovo može pokidati. Možda. 2,5 bet. Ajmo, Joker. Ajmo, Joker. Ali ja gubim glupo, bolje da igramo ruleta, sale. Orfa ili mala. Ili od 17 do 0. Ćoš. Igramo Lightning, brate. Ajmo, Joker! Loše, nema šta... Ali nema šta da spoji. Ima lomenic. 60 dolara! Ju, brate, da je dao samo jači X, to je to. Nije loša igra, ljudi. Čekam ovu Jokerku. Čemu ovo slam igra? Vidi, Joker bio. Ja, ali ima u sad spoji. Evo je kurva. A nema sedmice. To? Nemoj mi 5x, brat. Šta je ovo? Daj mi 5x. Koja se mi urija je. Daj 100x. O, loše, da. Jako. 25, koliko? Loše. 125. Ajde, brate, digni nas na 1000, jebote. Na 1000 idemo na drugi sajt. Kako slamanje. Šta ljudi, šta ste takvi? Dobra igra. Ne znam ko je to, Marijana. Ajde bre, Joker još jedan. Ja mislim da ova igra može pokidati. Ljudi, ne dajte joj potencijal. 766 dolara, jeca. Malo da odigram BJ za 200 iz GG, a? Ne znaš šta radite. Ili... Mogu li Blackjack ili na 3 stola da sedneš po 60? Iza strane po 5. I on sa 14 naprijed 21 i da se ubijem odmah.
Ajde sad, ajde, ajde, još jedna džoker, još jedna džokerka. Još jedna džokerka, ajde bre, ljudi se smorili od ove igre. Mogao bi prije da ga opićemo, na 300. Mogli smo mi rulet da opićemo. 12 dolara. Edo. Čekam još jednu džokerku i bežim. Još jedna džokerka, ajde, lutko. Džokerka. Ajde, čaj. Džokerka, daj jebo te led. Čemu to, džokerka? Alo. Mala serija, ljudi šta da igramo? 4000 ljudi u 2 litru. Pa lagano, bro. Da li ruk se poleti? A ne, koja je serija? Mala ili... Zero. Od 17 do 0, ćeš ako ne izvesti. Do 650 idem s ovim sranju. Jebala me ova glupa igra. Ne znam, sve ti dođeš u nju. Ali igramo Lightning. To jest ne znam da Lightning. Neki običan da puta 36. Gde je onaj običan rulet pre što smo igrali? Nemoguće da imam samo ovaj. Gde si drksi batonga moj, nisam ti vidio 100 godina, jeva. Šta je ovo? Beži bre. Games. Rooks. Extreme, 1200 ljudi igra ovaj. Impresiv, mi smo pre igrali, ne. Koji smo mi igrali pre? Ovaj! Ovaj je dono milione. E, jeste. Jeste, ovaj je dono milione. E, ovaj ruk se dobro. Ide morfa, jebik. Ovdje imam i vremena da nakupljam. Vidio, ima vremena. Nakupljam. Ma da, ovo je najčeji rulet. Sad mi se igra ruk se. Eto, zavisno. E, 33, stavi malo. 33? Šta 33? Tako malo staviš. Što? Pa da podebljaš keca, da budem kec malo jače, 33 onako. Ajde, sledeću. Bila, brate, sad su bukvalno 30 puta zanimljivi. Brate, 31, dobar, uf, još 80 GG. Ovo ćemo ovako. Ovako. Hajde sad. 17, to je to. Nije gotovo da ti igraješ. Da. Ajde, bilo koji. Da, još 3, 4. Sad moramo smanjit malo, no? Ajde li seriju sad ovo? Nemoj sale. Nemoj. Nemoj seriju. Sedam iskan lagam onako. Vrati. Nemoj seriju, kad kažeš seriju, aaa. Ne to sale. Brat, stavi sad na 30 i gledaj kako diš velike pare. 13! Znaš da ide 13. Jest, bravo! Ivane, upravo si, sad ide 13. E, dugo smo se mi zadržali na ebitu, iskreno. Sad ide... Baš mu se dugo zadrža. Ide 19. Pa i još mi bude. Aj, ubaci orfu. A ugrmi jebate. A, na... Ih! Da? Nisi ni mene, nisi ni njega, dobro. Eto. A ja nisam teo da odigram, ne znam zašto. Eto.
Eto! Ne znam što nisam odigrao, brate. Znao sam da ide 13. Jebem ti živote, ono raspali i da bog da umrli svi. Kako to, brate moj? Jebi ga. Sedamnaest, brate! A daj, 17, jebem ti $150. A daj, gle, 17 kad $700. Gde je ovde pravda, bre? Gde je ovde pravda? Pa gle, 17. Ne smije da brojim. Pa u 14 još $30. 14? $30? Da. Može. Znaš šta, ja bi za kraj, brate, uzeo neki bonus i da bežim. Imaš neki lijek za spavanje? Eto, mene nazad kod tebe. Brate... Mako, nemoj da pukne. Da, to jest. Nemoj spavati cijelu noć, sutradan, vamo tamo i onda, znaš, muči se malo i bit će GG. Aj, 17. 14! 18, jebe ti se. Ne, 18. E, znaš šta, gledaj sada. Ne mogu stvarno, Jurco. To jest da... Evo ovako, brate. Dobar, dobar, skomeš 5. Ovo. Ako ne da, kupujemo Sugar Rush za 400. Možda i najbolji. Jebim ga. Ne mogu, brate, jebemo se ovde, brate, stoga. Bolje probaj, gle, ako ne da, bolje probaj 200-400. Imaš dva puta šansu. Misliš? Pa eto. Ili da ostaneš ovde. Aj sad, 14, 17. 17, 17! 6! Ne! Aaaa! Dobro, bolje nego 34. Ale, brate. Dobra, ajde, aj još jedan. Ale, ale! Staviš $20, imat ćeš za dve. O, koliko da stavim? 20, 20. Ja sam sjebao. Staviš 5 više od mene. Jebi ga, drink. Aj sad 17, brate. Aj 17. Ide 11. 17, ajde. 17, 17! 8, jebem ti 8. Dobro, imat ću tamo ovome. Na traci je Sibi, kako ti se čini? 14, tako da... Dve i nešto hiljade. Uf, 14, tako da, bit će bomba. 2000 i koliko? 200 i nešto, tako nešto. Nemoj zezati. Hajde 14. E, ide! Ide 14! Brati još... 13. Nemoj, 13. Hajde, Blackjack. Šta si rekao, 200 pa 400? Pa, i on mislim 1000. Mislim. Znači, ljudi, idemo... Preki se zovem jebati, šta je ovo? Preki. Ona 10. To si pomenio bio. 6. Ovo si ide double down, ovaj. Ovo si treba double. Petica! Petica. Stay. Aj mala, 14-24. E mamu joj jebem, bolje smo kupili šugaraš. Na traci je Sibi, kako ti se čini? Uf, sine, vidi ovo što gleda. Kupu se bude sarno. Kec. Dama, kec, kec. Dobro, nije laša, ajde. Ajde, stvori kec. Misliš? Ona da stvori kec, to je 17. Ej, gledaj ona keca. 8, 8, 9, 8, 9. Push, push, kome treba, push, jebo. E, push mi da. Jebem ti led. Ajde malo, daj. Blackjack. Joj, desetko, ajde, desetko. A što nećeš Blackjack da mi daš, ja sam toliko glup. Sam. Stay, gubimo, to je to, nema šta. A ne može, ona će okrenuti keca sebi, gledaj. Basta, basta. Ajde, basta.
Ma, ne mogu... Jebate. I onda mi pišete što ne igram Blackjack. Valjda sam kupio bonus, znam na čemu sam, brate. Ljudi, idemo znači na samo moram da promijenim moje reklamice. Bam. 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 Idemo ljudi na Gamdom. Sa 6 2 puta 19. Jebi ga. Daj se roll. Ne, ljudi, sad, idemo da igramo, znači nalazimo se na sajtu Gamdom, na Gamdom možete iskoristiti moj promo kod Simi Kocka, znači na Gamdom je taj kod. I imaju sve igre. Da, ovdje bukvalno ima sve igare. Han Rush možda, a? Realno. Ej.